vratio se ako vojnik. Bože, vraćam se, vraćam se. To da nije ništa. Ja ulazim u skalu, mislim, u pitan ovako, vratke zove, ljude, pomeram, a ono svi gore ruke, ti si mi, znači. Ja spustim se, rekao, vozi na Stari grad. Ja rekao, na Starom gradu, ne znam ko će da me uhvati. Gore igrali, brate, žmurke, nismo mogli jedne druge da nađemo, neće oni da me, a sprema, ja sad ne mogu da pobegnem nikome, razumeš? I nekad neće zaboraviti tu prvu utakmicu, a to je bilo veliko društvo kroz taj, to je bilo društvo kroz diskoteku i kroz taj termin. U pravom smislu reči, ja ne mogu to da uporedim. Ja mislim da si ti u tom trenutku, u to vrijeme, tog velikog brata, ti si tih 7-8 dana popularniji od bilo kog pevača, fudbalera. To traje kratko. Još jedan svestran gost u Zlatiborskom podcastu, jer su teme muzika, sport, putovanja. Vladimir Arsić je bio pobjednik realitija Veliki brat, ali ipak najveći trijumf su mu nastupi na balkonu sa srpskim sportistima. Zahvaljujemo se našim sponzorima Centru Meridian Kraljevoj vodi i Kulturnom centru Zlatibor na tehničkoj podršci. Zapratite naš YouTube kanal i naše društvene mreže, a sada ide priča DJ Arse. Još jedan Užičanin, ali Užičanin koji je dugo vremena proveo na Zlatiboru, što radeći, što jer je tu živeo. Arsa, hvala ti što si odvojio vreme, što si došao ovdje kod nas da porazgovaramo. Jesi gledao možda naše podcaste? Nema na čemu i nema da se zahvaljujete. Ja sam mog brata ko će se višao u kinu ako treba. A kamoli da prisutujem jednoj ovako zanimljivoj emisiji koja mi se inače dopala. Nisam gledao sve. Koliko sam imao vremena, gledao sam par epizoda i sve te epizode koje sam gledao su mi bile izuzetno zanimljive i sviđa mi se način na koji vi to radite, tako da mi je i drago što ste me pozvali da budem gost kod vas. Hvala i tebi na lepim komentarima i sigurno eto zbog tog tvog odnosa sa Kocetom, verujem da će biti zanimljiva ova epizoda zbog nekih stvari koje on o tebi zna i o ovih nekih zanimljivih. Da, baš sam mu rekao kad me zvao, on dosta nekih stvari pamti to. Bolje nego ja, i onda jesmo mi to tako kad smo radili, postanemo uveče, ja on i taj još jedan kolega naš, Toka, koga također želim da pozdravim, možda ću ovaj pozdravljati previše ovdje tokom emisije, stalno smo sedeli tako i pričali te neke anegdote, neke doživljaje sa tih mojih putovanja kroz posao, kroz život, i on se uvijek toga seća i prepričava rado. Znači, ono što sam, neki dan smo to komentarisali, ja sam nekako mi bilo čudno što uopšte u ovih prvih 15 epizoda nismo imali nikoga iz sveta muzike, ono, niko se bavi muzikom. I ja sam ga pitao. Tako, a ono, imamo i dosta kandidata, što su Zlatiba, što iz Čajetine, i evo ti si iz Užica, ali mislim da si dobar, da kažemo, da budeš prvi predstavnik ovog muzičkog sveta, s obzirom da si se ostvario kao DJ i imao si te neke rezultate u zanimljivim medijskim formama, što ćemo malo kasnije pričati. A reci mi onako, jesi kao dete počeo da se interesuješ za muziku ili je više sport preovladavao tad u detinjstvu? Iskreno, ako bi ti rekao da prva moja neka sećanja na detinjstvo, te neke lepe stvari, a uvijek kad me neko pita, ja volim da kažem, da baci kontekst, uvijek sam volio lepo, šta je lepo, sve što je lepo, znači što je lepo, što život čini lepšim, a muzika je jedna od tih stvari koja meni život bez muzike ne bi imao smisao. Također sport sam obožavao, ali to je došlo malo nešto kad sam već bio stariji. Ali sjećam se iz tog vremena, kad sam baš bio mali, da su mi moji kupovali kasete, u to vrijeme kultne, danas sjećam, ko se još to bolje zna, ono, kao Nojeva Barka, kako se zove taj album od Bijelog dugmeta, Čiri Biri Bila, ili tako beše. A to je posljednji album, da. Bijelog dugmeta. Ali ja sam 85. godište, tako da sjećam se, tad bio sam baš mali i sjećam se te kasete, da sam ja te pesme obožavao, Bajaga, Plavi moj Safiru. Ja sam to kao dete pevao, obožavao, da bi kasnije moj sin, koji je tad u to vrijeme imao godinu, dvije dana, moja majka mu je pevala tu pesmicu, da je i on tu pesmu naučio. Tako, slučajno se to sve izdešavalo, ali moja neka prva sjećanja za detinjstvo su vezana za muziku i za te neke XU pop rock bendove koje sam ja voleo u to vrijeme, Bajaga, Bijelo dugme, Crvena jabuka, to je ono prvo što sam ja naučio, ali su tu provlače neke kasete od Halida Bešlića, u to vrijeme lepe pesme, Duško Kulić, u to vrijeme bio aktuelan, to je ono čega se ja prvo sjećam. Tako da, ta neka moja saznanja, i onda sam imao, čak imao sliku kako ja sviram neki improvizovani bubanj,
kasnije nikad nisam imao afinitete ka sviranju, iako me nana koju sam volao kao majku uvek, ona kao što nisi svirao gitaru, što nisi, možda sam pogrešio, ali eto, život je nacrtao sasvim slučajno, poslije ćemo doći do toga kako sam ja uopšte počeo se baviti muzikom, to stvarno mi nije bio plan. Kako izgledalo, odakle si ti, koji ide u Užice? Ja sam sa Starog Grada gore, baš blizini Starog Grada, naselje, blizu osnovne škole Stari Grad, tad se zvala Braća Čmenica, gde sam ja i išao u osnovnu školu, iz tog kraja grada sam, tu sam rođen i odrastao sam tu. Koliko imaš ono prijatelja koji su ti ono neki drugari još od tada, od detinjstva, pa, iz škole, i kako je on neki taj period izgledao? Pošto smo uglavnom imali ljude ovdje iz Čajetine sa Zlatibora i to, pa su nam pričali o tome, sad iz perspektive Užičanina, kako je ono izgledalo, ta ulica Užička kakva je bila? Pa prvo to da kažeš vezano za školu i za te periode, imam kontakt sa dosta nekih drugara iz osnovne škole, ne previše, ali sa nekih njih par se baš čujem i nekad izađemo i ovako odemo na neke utakmice zajedno, zavisi šta se u tom trenutku nacrta, imam sa njima kontakt, ali pamtim detinjstvo jer je bukvalno sam živeo na 2 minuta od škole, mi smo po ceo dan igrali fudbal, to je bilo znači od ujutro do uveče, od jutra do mraka. Imam brata koji je godinu i po dana samo mlađi od mene i onda smo mi tu stalno igrali, prvo kod nas u dvorištu dok smo bili baš mali, imali smo neke dve kajsija, trešnja, kao to je bio go, baš je bilo taj neki razmak, po ceo dan smo mi tu igrali fudbal, pa onda pamtim tih nekih 90. godina i sad ja sećam se u selu, teram mamu da mi šije na majicu od ono, ko se seća od vas, za ćebe su bile one kao trake i sad ona traka bila kao zlate boje i sad ona meni kao stavi broj 10 kao na majicu i kao Maradona, meni je Maradona prvo bio Maradona i do dana danas za mene ostao kraj priče što se tiče fudbala, toliko sam ga obožavao. I onda poslije kasnije Zvezda 91. sećam se tih utakmica kroz neku maglu, iako sam bio mnogo mali, baš se sećam koliko sam se ja radovao, pa šutao po neke jastuke po kući, pa kad je ono neki komentari Milojka Pantića koji zauvek ostaju, mislim ja svih tih stvari i dan danas sećam, ostavili su na mene neki da kažeš utisak da ja sam i od tada do dan danas doživljavam taj sport na neverovatan način. Tako da odrastanje je bilo, eto da kažeš, kroz fudbal, sport, druženje, kasnije kad se pojavile te neke video igrice, igrali smo malo tu, pa se družili braća, još jedni tu moji drugari, pa oni su tema brata, pa pored nas rođaci, tako eto, to je najviše bilo tako. To neko da kažeš rano, da kažeš školovanje, a školu kao školu, ono, mislim, ne pamtim nešto specijalno po nekim sad stvarima, jer bio sam nemiran, to su ti profesori, učitelji u to vreme, onako, da kažeš, uzimali baš za zlo, gdje sam ja imao probleme, na primjer, da imao sam jedinicu iz istorije, a istoriju sam obožavao, čak sam htio da je studiram. Toliko sam je voleo i toliko o tome znam, ja kažem joj, zbog čega ja imam jedinicu. I ona me ostavi bukvalno da zadnji dan ono polažem da popravim jedinicu, da ne ide na popravni. I ona mi kao trojku, parko, kako profesorka trojka, kad znam sve, pa kao trojka. I onda odem u srednju školu i idem na takmičenje iz istorije. Znači, to su neke stvari koje su u tom vremenu bile onako meni baš krivo što je to. I onda pamtim po nekim tako stvarima, ali ja sam malo kriv, bio sam nemiran, stvarno sam bio takav u tom periodu i to ostavilo, da kažeš, utjecaj da sam bio loši đak i mislim da sam jedini čovjek koji nikad nije bio odlučan u osnovnoj školi, a da sam u srednjoj školi bio odlučan. To sam nekako sebi zacrtao, ajde vidim ja da li ja mogu da budem odličan, i kad sam bio poslije mi to nije ništa sad bilo specijalno bolje, ali sam hteo da čisto pokažem sebi da mogu i to. Uvek sam bio uporan. Tako, nekako sam imao taj neki stav da upornost neku sam u sebi usadio, ali mislim da je to sve od fudbala krenulo. Jer sam i tu imao neki teži put. Tako da... A šta si učio srednju samo? Srednju sam hteo da upišem građevinu i nisam mogao zbog tih, da kažem, loših ocena, i onda sam upisao saobraćajnu četvorogodišnju i tu sam ono što se tiče škole bio super sve i s tim nekim drugarima i dan danas sam ostao u kontaktu s drugaricama, pamtim to vrijeme, onako baš ok srednje škole. I posle sam upisao višu za informatiku. To je sad opet neka druga tema. Reci mi, a što se tiče fudbala, koliko si dugo trenirao i šta je bio taj teži put, što reče? Evo ovako, vidi, ja sam naprijed fudbal tako kao dete kroz te igrače, utakmice, sličice, 94. u Americi, ja imam 8 godina, ja sam znao sve buguće igrače na pamet i svih reprezentacija. Toliko sam obožavao i toliko je mene pogodilo ono Bađo Maši penal u finalu. Meni je to bilo, znam koci, ja sam opsednut fudbalom. Ja i dan danas to toliko volim i obožavam da je to neverovatno. I sad mi smo non stop igrali fudbal,
Međutim, ja sam tada bio malo onako i manji, ja sam na kraju godine rođen i onako nekako sam u to vreme, kasnije sam se malo, da kažeš, razvio. Ja sam krenuo da treniram fudbal možda tek nekad sa nekih možda 11 godina, tako otprilike. To je nešto bilo početno, ovo ono, nije mi se specijalno svidelo kako je to bilo i nisu me lepo ni prihvatili ti dole momci koji su već bili uigrani, da kažeš tu, i dugo su bili u tome. Jesi u slobodi, ili tako? Da. I ja sam posle toga prekinuo sa tim i ja sam više onako igrao ulični taj fudbal, znaš, gore kod nas na Braći, to je bilo uvek, tako smo mi zvali na Braći fudbal, to je bilo kultni fudbal, uvek kad je ono leto, svaki dan kad su ovako neki, da kažeš, periodi godine, igralo se vikendom i to je bio stvarno jedan sjajan fudbal gde sam ja onako dosta napredovao i naučio, onda su mene neki drugi tu timovi kao što ne kažeš da treniraš ovo ono, i onda sam krenuo u GP Zlatiboru da treniram i tamo sam onako baš bio dobar, išlo mi je super. Ali je stvar bila da se u jednom trenutku se pogodilo da sam ja slučajno počeo se baviti muzikom, već sam studirao informatiku u Užicu i onda ja nisam mogao da sve tri stvari da budem, a kad sam ja vidio da ja dođem umoran na utakmicu ili na trening, a nekako sam u tom trenutku odlučio da je muzika opet bolja za mene, jer ti treneri tu u to vrijeme koji su bili, meni nikad niko nije rekao aj zagradi se, na taj način možeš da protivnika prođeš ili neki savjet. To je sve bila suva moja fizička kondicija i neki ti tehnički momenti gde sam ja ono sulud bio, mislim, bukvalno pojavio se internet, mi kompjuter, Ronaldinho se pojavio, Ronaldinho mađioničar, ti sada gledaš te njegove klipove, skidaš po 15 sekundi, skidaš par sati, znaš, i sjećam se da je brat moj u to vrijeme budi s jednom u 4 ujutru, a ja vežbam da prebacim loptu sa grudi na leđa i da skinem majicu i da obučem. On se budi kao, meni, jesi ti normalno? A ja njemu kažem, što? Znaš, ja sam do te mere ostane do 4 ujutru, vežbam ili na igralištu dok nešto ne naučim. Znači, ja sam do te mere bio, znaš, i puno sam vežbao fizički, ovako radio sam vežbe, trčao, bio sam puno spreman, ali je došao neki moment da sam morao da biram, ne možeš na tri strane. A čekaj, jesi igrao seniorska takmičenja? Da, jesam, igrao sam tada tu za prvi tim, sam igrao par utakmica, mislim jedno možda čak celo prvenstvo sam odigrao sa prvim timom, a omladinske sam odigrao te sve što je bilo u GPU kad sam se vratio poslije da treniram. Tako da sam igrao. I ima poslije zanimljiva poslije jedna priča, kad smo mi organizovali dole sa Skalom, gde sam ja radio poslije kao DJ jedan fudbalski klub, ali to kad dođemo do toga, to je baš zanimljivo, to nismo pa, ni... Pa možemo, hoćeš sad, možeš slobodno... Sve jedno, eto kako ti možeš... Ispričaj sad, pošto smo u tom segmentu... Pa, desilo se da smo u tom trenutku, svi ti neki moji drugari, 86. godište, peto, koji su igrali fudbal, koji su bili neki i bolji, dosta uspešniji u tim mlađim kategorijama od mene, oni su prekinuli da treniraju, a ja sam također već neko vrijeme nisam bio aktivan što se tiče treninga, ali sam išao na termine te gde smo mi igrali fudbal i mi sad na tom terminu konstantno druženje, sve super, i nama padne na pamet da napravimo taj jedan klub da se u toj zadnjoj ligi takmiči i mi ga nazovemo po klubu da se radi o Skala, uzmemo neke dresove narandžaste, onda dole bio Adidas Sport kod prijatelja jednog mog, ja odem i kažem možemo mi da uzmemo kod vas kopačke na rate, uzeli bi više komada, ona vam kaže, naravno, to svi predatorke, Copa Mundial, bele, plave, kao da ono ide, odigramo Ligu šampiona, ali dresove uradili sjajne, vrhunske, znači, baš je ono bilo sve urađeno, znači, ono, bukvalo top, i nekad neće zaboraviti tu prvu utakmicu, a to je bilo veliko društvo, to je bilo društvo kroz diskoteku i kroz taj termin. I onda su svi tu bili znatiželjni kako će to da bude. I onda je na sve to jedan taj suvlasnik diskoteke držao i jednu televiziju u tom trenutku i on je nama obećao da ćemo imati i snimke i komentatora Pastarovla dole iz Urica. One komentari su, pa to su bili nemoguće momenti. I kad smo išli prvo da igramo u Perućac tamo protiv te njihove ekipe, sjećam se, ja nikad ne zaboraviti. Peruđa, čuvena. Peruđa, mi krećemo, brate, to vozni park kao da je krenuo ono Obilić, druže, znači ono, sve auti najnovi u to vrijeme, ovi drugovi biznismeni tu iz grada, super, mi se pojavljamo, oni dresujemo, oni tamo momci gledaju šta je to sve nove predatorke, znači šta je to bilo, pojaviti se u toj ligi, lopte, sve ono top, a ovi neki drugari su stvarno bili u to vrijeme toliko dobri igrači i spremni, tek su završili, isto su prestali, mrzelo ih da igraju, nisu imali dovoljno da se trude i ta neka priča, bavili se nekim još drugim stvarima. Mi smo stvarno imali jednu ekipu koja mogla, da smo mi htjeli... A koliko vas je bilo, ono, jeste imali rezerve i sve? Bilo nas je, najmanje nas je bilo 17-18. Do. Najmanje. I to sve bili momci koji su prošli fudbalsku školu. Jasno, školovani, pismeni, ja. Mi tamo njih dobijemo 4-0
to ja neka lopta pada, ja se bacam makasicama, god, to cirkus, ovi tamo navijaju, baš ono, došlo dosta ljudi iz Užica da nas tu, znaš, podrži. I onda smo mi tu ligu odigrali te godine, ja sećam, poslije sam se povrijedio i bukvalno sam koleno tu oštio, ja sam do te mere tu bio zategao da to odigram i povrijeđen. I mi smo bili prvi, dobili svoj pehar, baš stoji kod mene kući i imali smo mogućnost da se takmičimo dalje u višem rangu, ali onda to trebalo drugačije da se finansira i sve, i onda mi jednostavno morali smo da treniramo za to, a mi nismo imali vremena za to, ali to je jedno sjećanje isto onako. Vi ste igrali znači okružnu ligu, šta je to bilo? Da. I bili smo baš ono prvi ubedljivo, baš je bilo... Koliko je bila ekipa iz Požege? Iz Požege. Je bilo... Pa nije to, to je bilo ovaj naš ovdje deo ljudi. Dobro, to Požega pripada ovdje. Nije niko iz Požege? Ne. Zašto Požega ima jedno 20 fudbalskih klubova, pa rekao... Ne znam, igralo je dole Una, oni su se zvali FK City, to društvo također s kojima sam ja... Čekaj, za njih igra Otaš, jel? Jest, za njih igra Otaš, mi smo igrali protiv njih i mi smo bili te godine prvi, a oni su možda bili drugi ili treći, ne sjećam se. Tu ti igraju Kremna, Bioska, tamo ta... Da, Kremnatara, jasno. Ja se ne sjećam stvarno da je neko bio iz Požege u toj našoj. Možda jeste, možda jeste. Evo ovo što ja pamtim nije bilo. Da. Nikola Otašević, iako košarkaš, on je zahvaljujući gostovanju kod Mile Telića postao verovatno najpoznatiji igrač te lige. Da. Iako da. Je iz drugog sporta. Ne, ja i on smo dugogodišnji poznanici i prijatelji. Ja sam upućen u njegove kvalitete fudbalske. Sa malog fudbala je smo igrali ovako isto dosta puta i gledao sam ga i ja isto tvrdim da on na granici ono sve što je rekao, možda čak i fudbal, a sigurno voli jednako ko košarku, eto, tako mi je ostalo iz tih nekih njegovih i mojih tema i zna da on isto kao ja skuplja dresove, čak mi je neke poklanio dresove i svoje i od nekih igrača, jer on zna da ja to isto obožavam kao i on i znam da je ono sve što je rekao istina i stvarno je on u to vrijeme bukvalno doživljavao ovo takmičenje kao i ovo čime se bavio košarka. Kako su izgledale utakmice Skale i Citya? Mnogo smiješno. Čak imam jedan taj ovaj snimak kući, to je taj bio rivalitet nevjerovatan između nas i njih u to vrijeme kao da gradski rivali, iako je samo jedna godina bila, ali to je stvarno bilo nevjerovatno. I mi smo njih pobijedili u toj utakmici, onako pa onda su to bile neke prozivke, šale, ali je bilo dosta zanimljivo. Dosta zanimljivo. Bile su utakmice, uvijek su tu bile neki ko koga čuva, pa sjeća se Mejo, taj drugar jedan mene udario tada, ovaj, kad smo u nekom duelu bili, pa se mi šalili nešto, pa tako, znaš, zanimljivo. Uglavnom, pamtim to vrijeme. Najviše za čim patim sada je što, na primjer, nema tog fudbala i druženja, jer ono, prvo nisam više tu, a iskreno i taj termin je posle prestao, bukvalno ja kad sam se preselio i kad nisam više bio toliko tu, i oni su nešto prestali manje da igraju taj mali fudbal, tako da da ne širimo možda previše o tome, ali to je jedan period života koji sam obožavao, iskreno. A čudo, niste pokušali klub malog fudbala, recimo? Mislim, bilo je tada ono Krčago igralo, ja mislim, i prvu ligu. Pa ne, već su oni turniri nekako, ne znam zbog čega, taj novogodišnji turniri, to je već prestalo. Nije da, to nešto... Čajetin isto toga više nema, mislim, nekako... Nije to više bilo kao tada. To, mislim, to već dugo vrijeme, ja sećam u Čajetini taj turnir da je dugogodišnji bio. Ja nisam igrao sam jedne godine taj turnir u Velikom parku. Imali smo, a se ne sjećam kako, da, to je moj gore kraj, mi smo se gore iz mog kraja organizovali iz Užica, imali smo neku našu ovaj ekipu, igrao sam taj jedan turnir dole, a inače ovako na strani te turnire nisam išao da igram mali fudbal nikada. Just. Samo smo ovako igrali termine i to. Ajde, kad smo već sad zajahali taj talas, ovaj, reci mi što se tiče sličica. Ja sam razmišljao, rekao, da li da ponesem albume svoje, ovaj, malo da listam, ali rekao, ajde, nema veze, drugi put ćemo možda. 94. si prvi put skupljao ili... Vidi, skupljao sam 90. Aha. Ali se toga ne sjećam. Ali se sjećam da sam skupljao 92. za Švedsku i da su bili naši igrači, da smo lepili sa pokojnim ocem tada, da smo lepili slično. On je to meni uvek kupovao i on je to meni prvi i doneo. Yes. Preko njega sam to saznao i sjećam se da smo mi tada izbačeni i da sam ja baš pitao kako imaju sličice, a nas nema. Nisam ja tada ni znao da je rat, ni zbog čega, ni gde, ni kako, jer sam bio mali, ali to su neke prve, ona maskota, onaj zec, onaj švedske, da njega pamtim i onu iz Italije 90. onu figuru što je bila u zastavi i glava u lopti, da. Ovaj, i ja dan danas pamtim te stvari, a 94. sam lično ja kupovao i lepio i brat i imali smo par albuma koji danas čuvam, jednostavno to mi je neko sjećanje gde pamtim i utakmice, i golove, gde sam i kasnije naravno isto
u tome ostao do dan danas. Ja sam i svog sina isto naučio. A znaš šta je meni bilo to 92. kad je bilo to evropsko prvenstvo u Švedskoj i ja sam isto bio klinac i sjećam se, mi smo skupljali sličice i sve skupili, imali i sad nas nema i sad sankcije i ne igramo i onda je Danska ubačena koja je i osvojila tada. Osvojila, i mi smo kao klinci mislili, pa čeka, eto, mi smo mogli da osvojimo, vidiš, oni su osvojili umjesto nas. Mislim. Da, a ta generacija... Da. Glupo pričati šta je moglo da uraditi. Jesi li nabavio album 86. Meksiko? Nisam, ali planiram jedan drug moj tu koji je već malo stariji da mu dam neku ponudu koju neće moći da odvije. A ima ljudi iskreno koji po Beogradu se time bave i lako je to sad naći, iskreno. Imam cilj da nabavim. Ja iskreno, na primjer, do te mere, ja sam, na primjer, iz 94. nabavio trenerku od Italije, na primjer, koji su oni tada nosili u to vrijeme. Ima cilj da napravim onaj bađo dres po svaku cenu, kad nekad mi se negdje bude ukazalo, jer imaju, na primjer, šopovi, kad sam posle počeo da putuje, na primjer u Milanu, u centru ima šop u kome ti imaš da kupiš dresove od igrača, stare, razno razne, znači sa potpisima i bez potpisa, ima tih radnji po svijetu. Da. Imam ja kolekciju sigurno 70-80 dresova kući, sigurno. Od kada si to počeo da? Pa prvi dres sam dobio neki iz Engleske, kad sam bio mali, Sheffield Wednesday, neki klub koji je sada u trećoj ligi. Ja, igrao Savo Milošević. Da, je li to taj Sheffield? Ne, to je igrao onaj Stefanović. Aha, Stefanović. Savo je igrao Aston Villa. Ali nije igrao Aston Villa. Ja se ne sjećam da je igrao. To je igrao Stefanović, onaj štoper. Da, što je bio igrao onaj Dikani, i oni nebitno. Mislim, taj klub nikad više nije bio nešto specijalno popularan. Ali onda poslije Manchester United, ja sam počeo navijati za Manchester, onaj dres Umbro sa pertlama, Eric Cantona u to vrijeme, pa Barcelona, Romario i svi ti jasovi. I onda sam ja uvijek i naručivo, kupovo. Pa su mi onda ljudi poklanjali poslije, i futbaleri. Mnogo sam ih upoznao kroz posao i kroz život. Kasnije taj moj neki drugi segment, gdje sam ja skupljao, kupovo, pa naručim na internetu. Jako dete, 96. Engleska bila top, ono evropsko prvenstvo. Širer bio igrač, najjači, ja nađem iz Amerike naruči taj dres original njegov, na primjer, ima dan danas, tako da i taj neki deo zna ko će da ja to obožavam. Što se tiče još Paninija, jesi vidio ono što ima neke kao kolekcije, to sam ja razmišljao da uzmem, pošto sam ja počeo skupljati on 2010. Dobro, bio sam mator, ali ono, nema veze, nešto tada, nikad nije kasno za to. Nije me nešto ranije gasiralo, što bi rekli, imaju da se kupe one kao kolekcije, kao knjiga. Svi albumi do tog, do te godine, ono. Dobro. Meni je to zanimljivo da nađem, recimo, pa bi uzao možda do 2006. ono. Nisam to video da ima, pa vjerovatno... Ima na Panini storu, ono, sad vjerovatno ima da se nađe i nešto mi nije bilo zanimljivo, sad nalazim albume. Da, pojedinačno. Da, nego prosto čekaj, nekako bih volio da imam sve to na jednom mjestu. Ali ima miris onaj pravi sličica. Kako misliš? Pa, da, knjiga, nisam naručio, to razmišljam. Nisam, da mogu da se raspitam i to. Ali vidi, o futbalu samo pričamo ceo dan, što se tiče. Znači, Koce je, na primjer, sve dok on i ovaj jedan naš drugar Goristo na Zlatiboru, znači finale svjetskog prvenstva, sad kad je bilo, u Kataru. I ja sam, na primjer, svaku utakmicu gledao, mi smo gore gledali u Vendomu isto društvo, gore ja palio dimove, baklje, ono, kad smo proti kameru na igra. Zastave su bile zastave. Argentine. Da. Dadoše, poslije dva gola iz kontre na 3-1, što ja nosto prozivam selektora, kako mogu da daju tri gola iz kontre, uvijek 3-1, da, sramota. Nebitno, ali mi volimo i navijamo i to je to. I sve ja utakmice gledam, mali moj, u to vrijeme Andrej, on oduševio se, fudbal prati, naučio igrače. I sad meni pada da ja radim u Cirihu, 14. decembar, a 15. je, čini mi se, bilo finale. Tako je nešto bilo tih dana. Moguće. Nemo me držati sa datum. Da ne uzimam sad nešto, telefon, ali otprilike je bilo tih dana. Da li 12. da li 13. Nije možda bilo... 18. Ma, ranije, nešto. Ranije. Uglavnom, ja sam dogovorim jedan veliki koncert u Cirihu da radim, nedelju, subotu, a nedelja je finale svjetskog prvenstva. I umjesto da bude, ako su bile utakmice ove glavne uveče u terminu onom 9 ili 8.45, oni stave da bude u 4 finale svjetskog prvenstva. Meni to teško pada, a prijatelj mi jedan zvao da to radim, gdje da otkažem da budem u poslu neozbiljan zbog fudbala, ali ja u sebi se nisam pomirio da ja nisam ne gledam prvenstvo. Jer baš u terminu kad je finale, ja treba budem u avionu. I meni kao sin, tata Žođa, gledam ja i ti zajedno Mesija, jer ako doću, ja mu kao, ali kako ću doći kad ne mogu da dođem, znaš. I sad ja tu otišao za Beograd. Meni kao žena, pa ajde, šta ima veze, gledat ćete kao bit će drugi put, a koji drugi put? Ja, kakav drugi put, finale svjetskog prvenstva, ja u avionu, kakav koncert, a gore bio stvarno dobar koncert u hali, izvođači poznati, ti su bili pevači, ja sam radio uz njih, stvarno bila je organizacija top.
I ja sad, šta radim? Zovem jednog mog druga Ristana iz Užica, koji je pustolov svetski, koji zna sve isto moguće. Isto bio i jail, tako jeste, je? Jeste, i menadžer jedno vreme moje. To smo da ovaj, i on je rekao, Riki, traži mi, brate, neku kartu iz okoline Ciriha, gde ima, šta ima Bazel, vidi, ne zanima me kako ja moram stignem da gledam finale. Kad je finale? U četiri. Ja ovog jednog drugara, mog Jankera, što me stalno tu vozio i to ja vam kažem, čekaj me ti na aerodromu u 12, ne pominji nikome ništa. I on meni nađe iz Bazela let ujutru u 9. Ja sam odradio taj koncert, ništa nisam spavao, otišao u hotel, istuširao se, spremio se, zamolim jednog čoveka gore njihovog iz organizacije, odbaci me sat i nešto do Bazela, rano ujutru. Avion, u avionu, ako sam preklopio nešto, i sjećam se ja, on me čeka, vozi me odmah za Užice, ja na Zlatibor, on namještaju, gleda utakmicu u Vendomu, ja se pojavljam u Maradoninom šalu i u Mesijevom dresu. I ja ulazim u njih, otkud ti ovde, druže, kao daš, on od Baname si u Argentini, ne zastave na ledovima, gore, ide, evo, ja na kodih, ja odigram jedan tiket da prati, ja kući zvoni na vrata, ovi moji izlaze, ne zna, kao, otkud ti ovde, ja rekao, nikad nemojte u mene sumnjati, ja ne odustajem nikad, ta je zanimljiva priča, mislim, to je bilo sad, nismo išli kronološki. Nema veze, ovaj, sad se vraćamo na kronologiju, ovaj fudbalski deo sam želeo da na početku, dok si sve šalic. Isto ću ti reći da sam bio na finalu svjetskog prvenstva na utakmici svjetskog prvenstva u Moskvi, Srbija, Brazil, to mi je isto bilo ono san snova da odem i našao sam kartu, srećom išao sam na tu utakmicu i na mnoge ovakve utakmice volim da idem, košarka, fudbal, Liga šampiona, Euroliga, neke ovako kad mi se ukaže negdje da mogu da odem, baš volim. Je li planiraš da ideš u Nemačku sad na Evropsko? Planiram i blizu mi je, pošto sam se preselio u Sloveniju, ovaj, a i da nije, ja bi išao, ali samo da idemo za te karte, nešto su zakomplikovali, kao nešto mora već da se naruči pa da se čeka, ali sam nešto dobio informacije da će moći. Ako bude mogu samo da nađem, idem sigurno. Jos. E sad reci mi da se vratimo sad, kako kreće priča sa disk džokejisanjem? Vidi, sasvim slučajno, ovako. Ja sam muziku stvarno voleo i obožavao. Poslije kad su se pojavili ti kompjuteri, desktop računari u to vrijeme, ja sam ga imao u to vrijeme kada nije baš puno ljudi imalo, neću reći da sam imao među prvim, ali sam imao kompjuter u to vrijeme, pravo da kažeš, i ja sam prvo što sam radio, nabavljao sam MP3 fajlove muzike, što je bilo u to vrijeme teško nabaviti, ali imao sam neke te drugare koji su također imali dosta muzike, pa sam nabavljao njih, pa sam nešto kupovao, narezivali su mi ti koji su se time bavili, dok se nije internet pojavio. Znači, to je bio još taj period bez interneta. Ja sam nabavljao to, nikad u životu meni nije palo na pamet da se ja bavim DJingom. Ali uvek kad sam onako po gradu tu izlazio i kad su se dešavale te neke stvari, prvi moj dodir sa DJingom je bio igralište naše osnovne škole, završetak jedne generacije, i sad tu su dva momka puštali na kasetama muziku, i sjećam se u to vrijeme neka strana pesma Umek, slovenački DJ koji danas postoji, starije lik, ovaj, tad je neka njegova pesma bila izuzetno onako energična i aktuelna, i sjećam se oni pustili tu pesmu, ono, masa, kada ja vidim kako publika reaguje, ja sam uvek od tog trenutka posmatrao ko je taj koji se bavi muzikom, šta on to radi, na koji način, ali nikako da sam ja pomišljao, ja bi se time i rekreativno bavio, a kamoli da ću se baviti poslije, da kažeš, sve o svoj život time. To je neki prvi moj susret sa tim, gdje sam ja pomislio o tom poslu nešto, da kako to ide i šta. E onda, kad sam ja skupljao tu muziku, onda su počeli mene ljudi da zove, ajde mi naraži CD, ajde daj meni malo prebaci muzike, tad fleševi nisu postojali još uvek. I ja sam tad skupljao muziku i skupljao sam fudbalske klipove i neke slike fudbalske, i dan danas ti kompjuteri postoje i ti fajlovi kod mene. I ja sam toga imao dosta u to vrijeme, i dešava se da jedan moj dobar drug Miloš, tu s kojim sam ja odrastao i dan danas su super iz kraja, on je onako bio baš u to vrijeme, da kažeš, onako slobodnijeg ponašanja, i onako voleo je da izlazi, i među prvima tu kad smo krenuli malo i da se popije, a ja sam baš imao neku barijeru prema alkoholu, to zna i kod se, mogu reći da sam 95% tih mojih noći odradio bez uopšte alkohola. A kad me neko pita kad si počeo da piješ, kad sam počeo da radi na Zlatiboru novogodišnji program u Vendomu i kad sam se oženio, to se šali. Ovaj, jer je taj neki maraton na Zlatiboru kad se radilo 5 dnevnih, 5 noći žurki, još neke ove okolo, to je meni bilo tako, znači, zahtevno za energetski. Znači, ja radim na principu energije, znači, u smislu, ja moram da budem super raspoložen, da imam jaku energiju, da bi tu energiju preneo na te ljude kroz taj moj MC deo, koji sam ja te kasnije počeo da radim. Prvo nisam radio kao MC. Aha. Ali govorim, taj drugi je u to vreme
onako voleo i žurke i sve to, kao brate, roditelji su mi na moru, ajde da pravimo kod mene u stanu žurku. Marko, gdje ćeš druže u stanu da pravi žurku, znaš, srušit će ti ljudi stan, ma nema veze, ono. I on je tu kao dogovorio da zove neki 40-tak najbližih drugarica drugova, da bi on to poslije razglasio, došlo 80 ljudi u stan, razumeš? A stan je bio nekih možda 70 kvadrata, tu baš u našem kraju. Manje od kvadrata po čovjeku. Slušaj, i mi a koliko imate godina tad? Ja sam tada tek možda imao nekih 17 godina. Eto tako da ti ja, 17 škola, na 8. Ja. To je bilo leto gdje sam ja u zimu, u decembru sam rodio, trebao napuniti 18. Aha. Tako je bilo. I sjećam se ja u to vrijeme, kao šta ćemo za muziku. Pa kažem, ajde ti Arsa pušta, kao ti imaš ti kao mnogo pesama, ono, Marko, kako ću ja da puštam, brate, znaš, vi ćete sa mene da gunete da ja radim, a da se vi provodite, znaš, tu da s devojkama budete sa društvom, a ja da sedim. Pa dobro, znaš, ali ti najbolje to znaš. I ništa, ja donesem taj desktop, a vraćam se poslije sa onom anegdotom koji ti obožavaš na taj isti desktop. Ja donesem samo moje kućište i zakačim na njegovo, jer smo imali identičan taj sistem koji je bio u to vrijeme. I donesem moj muzički stub i sada jedan zvučnik u hodnik, jedan tamo u tu veliku sobu dnevnu i ja tu krenem, otvorimo dva vina, pa razumeš, i sad tu bili ti hitovi koji su bili zabavni, pa narodni, pa taj je bio mega aktualan album Dišem za tebe Šako i to što je bilo u to vrijeme, to sve pesme bili skoro hitovi, Lukas, ono što je bilo, ja ono idem jedna pesma pa onda prebacim ovamo druga, to ljudi pevaju, haos u stanu, znaš, onako baš dobro. I sad tu neke devojke, ja s njima upoznao, kao pa de, baviš se ovdje, Marko, ne bavim se, prvi put sam ovo radio do sada, razumijem, neki dečko prilazi, brate, možda mi radiš na 18. Koja cijena, druže. Ja koja odrađu ti onako, mislim, meni je drago da si me zvao, da, bukvalno je bilo tako, ništa, ni prvi moj nastup, poslije toga je bio u Lovcu, 18. rođendan od tog dečka koji me to pitao. A ja, na primjer, uopšte, sramota me da mu naplatim, šta da ti naplatim, ja ne bavim se time. Ne znaš koliko to vredi. Ali je činjenica da poslije te žurke se počela priča o meni kako ja to dobro radim u gradu. I mi ono završava žurka to u stanu kao da je bomba pala, slomili WC šolju, radijator tamo izvalili, ma haos, bukvalno stan je bio, on kad je se otrezio stan je bio fazon, šta smo uradili, ali je bilo, znaš, to se pričalo dugo o tome, ali više nikad nije pravio. ali smo poslije toga na tom 18. dole, ja povedem jedno drugo, mi pravi društvo i sjećam se imao neki remix Užičko kolo i sad ono u 12, kao šta ćemo u to vrijeme, kao kolo mi kao neko pustiti. I mi je pustio na remix, još ide na 140, onako brzo, oni ljudi igraju, druže, okolo skaču po plafonu, aj meni drugo, ono završava, mi kaže, vraćaj, brate, od početka, znaš. E onda sam se ja zainteresovao taj neki prvi program za DJ-eve, Atomix, koji je to vrijeme bio preteča ovog virtual DJ-a i tih programa koji su kasnije postali, što će ovi iskompleksirani DJ-evi reći, amaterski, a inače izuzetan program, taj je bio preteča program Atomix i onda sam ja na tom programu počeo malo to lakše da pravim te prelaze i da radim i opet ću reći sve bez slušalica u to vrijeme, to je bio neki moj osjećaj. Aha. I tako. E onda sam bavio se time neki godinu dana ti rođendani, bilo mi je to zanimljivo, nego onaj monitor nosiš veliki na leđima, to se tad u to vrijeme naplaćivalo nekih 10 eura po rođendanu, tako je tad bilo to vrijeme. Ja sam odradio taj jedan krug tih rođendana i došao neko kod mene neki moment da me nešto to više nije zanimalo. I kao neću ja to više da radim, ne mogu, mrzi me da nosim, studirao ja informatiku, da kažeš i to, još uvijek fudbal. I tad je u to vrijeme bio jedan lokal dole u gradu aktualan Face, gdje sam ja svakog četvrtka izlazio, General Lončarević pevao kao radni pevač svakog četvrtka. To je za mene bio, možda samo jednom nisam bio. Znači svaki put, to se znalo, moram da idem, imam taj teki centralni šank gdje pijem borovnicu ili bravo neki sok, uopšte ne pijem alkohol, znači bukvalno samo sam išao da slušam muziku jer je meni njegov repertoar bio savršenstvo, gdje sam ja prvi put naučio repertoar, znači kreće zabavna muzika pa neka malo komercijalna i onda idu lepi ti novi aktualni ti narodnjaci da bi ušao se u kafanu u neke kultne pesme koje on birao na neki način gdje sam ja bio stvarno oduševljen. I onda ja, on imao te fazone ono da počne tipa nešto od Michaela Jacksona i nastavi Dragana Mirković ono da krene uvod taj pa da prebaci kako, ja sam bio fasciniran njegovim vokalom, u to vrijeme nisu postojali ni da kažeš YouTube ni te neke stvari, on je tu donosio neke pesme iz Bosne koji su do danas ostali aktuelni kultni hitovi koje je on napravio, ne pevači nego je on od toga napravio hitove i o tome smo mi pričali dosta puta i po nekim novinama i on je to potvrdio da je to sve bilo tako, inače smo mi prijatelji do dan danas ostali odlični, ali pomenuo sam to, taj četvrtak dešava se i da je onda bila petak, Srpska Nova godina. I ja izađem
četvrtak, a ujutru ima neka predavanja rano ujutru. I to je baš jedna zanimljiva tema, što pominjem, jer sam posle toga počeo da radim kao DJ. Baš se tako pogodilo. Naredni vikend. I ja tad student, ono, znaš, koliko ti roditelji daju, toliko imaš. Nemaš ništa preko toga. I baš je onako bilo, znaš, ti bi nešto, ali kako ćeš da radiš? Tad u Užicu nije baš bilo ni, ono, ko sad vreme da imaš ti sad opcija mnogo nekih za posao. Nego ono, ko je student, on je student. Ko radi, on radi. Ja sam studirao. I sad ja razmišljam, joj, nešto kad bi radio, bilo bi dobro. Sve su to bile neke sezonske stvari, maline ili tako neke stvari, kao mlađi. I onda ovaj, dešava se taj četvrtak gde sam ja ujutru došao posle tog izlaska i budim se ja ujutru, zove mene brat. Ako ja iz onog sna, vidim ja policajac u mojoj svojeću sobi. Otkud policajac kod mene, šta se ovo dešava, znaš, nije meni šta jasno. Ajde, kaže, ustaje, kaže, ideš s nama. Ja opet gledam da li ja tripujem ili stanu, kaj ide, što? Pa kao imaš neke neplaćene kazne, ideš u zatvor. Marko, druže, koji zatvor? Srpska Nova godina, večera, spusti me. Pa kaže, druže, ideš s nama, aj brže se, kao oblačen, ako drzak. Jer kao da izađeš, da skinem ja ovde go pred tobom, ne razumijem. Aj, izaću, kaže, obuci se, brzo ideš. Ja obučem neku trenerku, neku sportsku, onako jaknu. I sad ja sam obožavao, jer sam bio onako nemiran, skakao sam i sa kuće i sa drveća i sve. Ja kažem Darku, mom bratu, kaj skočim ja dole da pobenem ti, tamo malo s njim priča i viš da me vodi čovjek. Ma kao, brate, nema toga ništa, samo ti idi s njim, pustit ćete oni. A roditelji u selu, ne mogu ni da ih zove, ne da dobijem. Ali to je bilo 5000 dinara u to vrijeme, to je vredilo sad eto oko 50 eura kazna, ništa. Jer ja imam skuter, pa nisam kacigu nosio. I onda su u to vrijeme kao naš te kazne. Čovjek vodi, znaš, zbog toga u zatvor. Ja dole sišao, joj, oni prema meni deski, onako, znaš, zategli. Kao da su hapsili nekog, ono, ne znam koga, brate, znaš, neću da nikoga imenuje. ja ušao dole u kancelariju, sedam smo, jako za neki sto, sedim oni, niti mi se ko šta obratio, niti koji džavo, na neki inspektor tamo stoji, sve sam ja njih posle upoznao i bili smo super. Dolazi čovjek papir, pap na sto. Evo ti, ideš kad 7 dana u zatvor, kao nema ništa da praviš neke gluposti, to ti je to, kaže meni. Ako druže, evo ti indeks, ja, onako poneo indeks koji neki mučenik da pokaže, rekao ja studiram, da izvadimo, ne dao meni da ja progovorim. Rekao, dobro, izađemo mi, brate, iz onog supa i sad onaj prolaz gde je cole, ja znam, lepinje gore, i dole zato. Izlazimo mi iz onog prolaza, a ja spreman u to vrijeme, trenirao futbal, mogu da trčim bez prestanka koliko treba. I ja samo krenem desno i onda promjena u levo. Ali vidi, ja sam to tako uradio da oni uopšte nisu vidjeli, što je on meni poslije ispričao. I ja pun šprint gore u ulicu, gore gde je dom zdravlja i pun gas tamo i ne okrećem se. Pun gas. Dođem ja do kraja one ulice, tamo ona Marije Magije Magazinović, vidim ja nema njih, znaš, okrećem se. Ja tamo uđem u dvorište gde je Aleksandar restoran i neke merdevine, popnem se u neko dvorište i dvorištima se popnem na poru gore. Sve dvorištima. Izlazim ja ovako, vidim ništa, znaš. I neki taksi, ja u taksi i zovem ja nekog druga, rekao, brat, ima neki problem, tele me vode u zatvor, ovaj, sad ću ja doći kod tebe, on kaže, dođi. Međutim, druže, ovaj čovjek je sišao od ozgo spore, pa onom ulicom Aleksića most i sad je Maksi onda na jednosmjerno. Ide, brat, dole, rotacija, jednosmjerno, brate, gore, pa, ja rekao, nemoguće da me vidio. Ja spustim se, rekao, vozi na stari grad, ja rekao, na starom gradu, ne znam ko će da me uhvati, gore igrali, brate, žmurke, nismo mogli jedne druge da rađemo, neće oni da me, a sprema, ja sad ne mogu da pobegnem nikome, razumeš, to vreme, ovaj, to je bilo tako, i on skrenu levo, ovaj, kod mene kući, ja zovem Darka, rekao, siđi dole, niz prizemlje, zađevi koji gore tražem, pričati šta je bilo, ja odem kod drugog druga. Razumeš? I prebacim se ja kod to kako sam hteo vremenom, poslije jedno sat, dva i dobijem ja roditelje, znaš, kažem šta je bilo. Kad doćemo mi sad dole iz sela, sve u redu, idemo da platimo. I oni su odšli. A čet je selo, izvini? Zlodol. Tamo. Aha. Čuveni je, Zagrovak, Zlodol. Tamo. Tamo je deda iz tog kraja bio, inače sam bio mnogo vezan za babu i dedu, oni su, živjeli smo zajedno, tako da to su mi kao drugi roditelji bili, yes. Baš sam ih obožavao. Ovaj, i zove mene otac, kaže, rešili smo sve ovo dole, ali moraš dođeš dole se javiš. Ako ja neću da dođem. Moraš da dođeš, neće biti ništa, ja sam tu kao naš dođe. Ako neću da dođem, čovječe, nisu tijeli da me slušaju, sad dole da me vode oni zatvor. A meni sve u glavi, ide večeras, ono, Srpska Nova godina, ono, provejavaju neke pakulje, brate. Reku, ko zna kako je u zatvoru, znaš, neću da ide u zatvor. I ništa, ja tu, brate, siđem ja dole, sedam ovako neki drugi čovjek, ono, onako, ništa, on tu sedi i dolazi taj. Gdje si ti, kao, naš, meni, da, jako, zdravo. Kaže, šta ti si neki mangup kao, znaš, meni sad, ja čutim, znaš. I šta sad ti, da sam ja, na primjer, tebe uhvatio, kaže meni. Znaš da meni niko nikad nije pobegao, kaže meni. Ja čutim sve. I šta bi da sam ja izvadio, da sam pucao, kaže meni. Ja ako vidi, druže, evo sad možda pucaš zbog 5000 dinara, izvoli, evo, pucaj.
ako je to razlog da ti pucaš na mene, lepo sam ti objasnio, mnogo većih prestupnika ima i svega, i ti sad došao da praviš zakon na, na moje kazni za jednu kacigu, druže, u redu, nisam ispravno, platit ću, šta je problem, koliko ima nekih dužnika i sad ti mene hoćeš da vodiš tu, ne radi, ne bavim se ničim, da bi ja to mogao da plati, evo roditelji su plati, šta je, i on tu nešto opet, znaš, vakav je zakon, ovo, ono, ovo sam ti sad oprostio, vidjet ćeš, sedat pogledati, neće ti više nikad ovdje doći, ispostavilo se, nisam više nikad ni došao, nisam imao probleme, vodio sam računa o tim nekim stvarima, ali sam se bukvalno naredni petak, ja sam počeo da radi kao DJ u diskoteci i od tog dana ja sam aktivan do dan danas. Znači to je ta priča, malo sam ti možda otišao široko, ali smešao je, ali sam bukvalno naredni već vikenda ja imao svoje prihode, sam mogao da učestvujem. Da ne robijaš. Da ne robijaš. Pazi, ovo je nastavak, nastavak zapravo stvorena je rubrika odlazak u zatvor. To obavezno. Za svih gostiju. Da, ali ovo je stvarno bilo smešno. Mislim, meni je i da, ali ispostavilo se da je čovjek poslije toga mene susretao po gradu i da me je izuzetno poštovao i da mi je rekao nisi to trebao da uradiš, ali nisam ja trebao tako da uradim, znači ti si jedan ispravan dečko, video sam ja posle kroz život i kroz neke stvari i uvek se javimo iz Prijepolja, inače javimo se uvek jedan drugom i našalimo se na tu temu i znaš, tako da je to je bilo baš zanimljivo. I onda, pošto sam radio, da kažeš, studirao sam informatiku i radio sam te neke stvari u nekim programima, i jedan momak tu što je učio s mojim bratom u srednjoj školi, on je pravio žurke tu u Skali i pravio mu ja objave. Ali te objave, to kad bi poredio s ovim sad, to su neke one prehistorijske objave za cirkus, one iskrivljeni fontovi, znaš, ono, pa ono obacivanje nekih velikih momenata, smešno, ali to vrijeme to pa, bilo. Pa tako je to bilo, tako. Jasno. I ja njemu pravio, on radio sredom žurke i sad kao petak je ime nešto bio slabiji, on njega prebaci za petak. I ja njemu pravio žurku za petak. Ajde da kaže radiš, kaže ti, brate, kao DJ, kao ko će to dodati bolje nego ti, ovaj loš kao neki što radi. A rekao, brate, gdje ću ja u diskoteci, mene to sramota. Ja sam malo nešto stidljiv bio u to vrijeme, iskreno ću ti reći, ne znam zbog čega. Bio sam stidljiv u odnosu na ono što sam ja kasnije postao u životu, ja sam bio stidljiv i to je mnogo loše za čovjeka. Kad si stidljiv u nekom momentu gdje ti nešto si imaš neku barijeru da bi pokazao neke svoje kvalitete, pa čak i da nešto odradiš nedovoljno dobro, probaj da odradiš. A ako si stidljiv, ne možeš da odradiš. I ja sam bio nešto kao, ma gdje ću ja u diskoteci. A međutim, jedan deo meni ovako u glavi kaže, pa ti to tada ako ne odradiš, nikad nećeš odraditi, neće se nikad više desiti moment. A ja sam prestao da radim kao DJ. Arko, ajde. A koliko ti je trebala ta pauza? Godinu dana? Ajde, 6 mjeseci, aha, sigurno. Aha. Sigurno. I ja tu idem ja da radim. Otišao ja dole, sećam se, namontirao se, doneo svoj kompjuter, sve. To vrijeme diskoteka iznajmljeni za Vučici, polurasveta neka, samo pića, ona nema tu, onda se piju flaše, ko sad drugačiji fazon bio total. I šta sam ja tad uradio? Ja sam imao neku viziju, a kasnije se postavio da sam ja kod sveta upoznao neki možda 6 mjeseci posle toga. Gde sam ja kasnije vidio da on čovjek radi tako nešto isto, ali ja nisam stvarno izlazio pre toga u Vendom, jesam izlazio u pub, tu dolazio sam, nisam uopšte čuo bio za njega u to vrijeme. Ali kako sam čuo, i to je zanimljivo, poslije ću ispričati. Uglavnom, ja sam došao dole da radim, ja sam rekao, ja ću ovim ljudima da puštam sve ono što bi ja volio da čujem u diskoteci, a ne bi volio. U to vrijeme Užicu DJ-evi su toliko bili nadmeni i arogantni, a ako pesma taje 6,5 minuta, on je pušta 7 minuta. Znači sve što je moguće duže. Rekao, ajde da se ovo malo skrati, da se napravi strofa, refren, da bude energično, da napravimo, da ljudi pevaju. I sad ja sam te segmente naučio gdje su na pamet. Nemam ni slušalice, nemam ni mikrofon, ništa. Sve onako po nekom vizuelnom onom prikazu u tom programu. Sjećam se, ja pustim u to vrijeme, brate, snage mi ponestaje, ta energija 90. Ja obožavao ono kod dete iz tog nekog perioda, kako sećam se tih spotova i svega. To pevaju svi ono gimnazijalci, dobra struktura, malo ludilo. Baš je bila atmosfera nemoguća. Pa da, koja je to godina? 2006. januar. Aha. I ja pustim u jednom momentu ono segment Nada Topčagić Jutro, ja segment ono s tebe sam htjela ostaviti, ono svi pevaju, pa Jutro gori, pa onda Toma Zdravić, Kafana moja, to nikad DJ ne bi pustio u to vrijeme u diskoteci, i završi se ona noć, ludilo, ne mogu istraje ljude, do dva se radilo, ono ludilo, bukvalno, prva noć. Ja ne znam uopšte kako, ja nisam imao ni tremu, ništa, ja sam to odradio tako kako sam ja zamislio. Ne kažem da nije bilo treme u nekim narednim danima, ali tu noć ja ne pamtim po tremi. Samo pamtim da sam ja odradio što sam zamislio da je bilo top. I meni taj gazda pio, gdje radiš ti, kaže me. Ja kaže, nigde ne radiš, kao ovako se iščudio. Kako ovako, kaže, puštaš muziku. Pa reko, nemam pojma, ja volim muziku, znam dosta o tome. Kaže, da radiš ovdje stalno. Mi radimo kao
četvrtak, petak, subota, svako večer. Pa na koja vidjet ćemo, za početak ne bude petak, pa ćemo da vidimo. I onda sam ja tako radio petkom prvo, a četvrtkom moram sad idem na dženaraz. I dolazi taj jedan drug dole što je bio suvlasnik i dan danas je Mata, kaže meni, ej, nemoj ići ovaj četvrtak na dženaraz, ima jedan, dolazi sad jači, kaže dženaraz. Jako je jači, ne postoji. Vidjet će šta ovaj radi, ko se ovaj moj, kaže, kad bude došao on, on je, kaže, brate, najjači. Marko, nemoguće. I sad sjećaš ti, to je bila tad muzika na polovini lokala, nije bilo ono... A bila manja skala duplo. Jeste, ali muzika bila onda, znaš. A da, na pola. I dolazi, ako će neki ovako vidim, plava momak, onako ozbiljan, ništa, ne pokazuje neke emocije, ništa, ono, bukvalno, znači, ono, ponaša jedno ravno, ne deluje mi ko neki zabavljač, znaš. I bio još jedan taj neki pevač sa njim i pevačica, verovatno, ne znam ko je bio, ne sjećam se. Zlata pevala, znam. Da, moguće. Kad je krenuo čovjek strofa, refren od Lukasa, taj neki blok, pa onda o tome Zdravkovića, to, brate, atmosfera nemoguća, a stvarno, brate, radio, ja sam oduševljen bio, i čak sam mu i rekao, i tad mi smo se upoznali to veče, rekao sam, ovo je čovjek koji radi nešto drugačije odnosu na Dženana, ali da je nešto što ja zamišljam muzički kako treba da izgleda, naprimjer, ovaj nije sekao pesme, on je radio ono cijela, otprilike ili dve strofe, dok je kod se, on je radio neke cele pesme, a kad upadne, onda seče da pravi atmosferu, to je bilo nešto za mene neviđeno u to vrijeme. Ja sam se baš oduševio, onda sam često dolazio jedno da izađem kad sam imao slobodno vrijeme, da smo imamo počeli intenzivnije i da se družimo, onda sam ja njih forsirao da ga češće dole zovu i utorkom se krenulo da radi, pa smo onda od tog dana ja i on postali baš dobri prijatelji i poslije smo i radili zajedno i tako. A reci mi, jesi li istraživo neko svoje, ono, kako da se razviješ kao DJ što se tiče i opreme i svega, s obzirom od tog početka, kako ti išao taj razvoj? Izvini, dobro pitanje. Razmišljao sam o tome kako da nabavim slušalice jer će mi kroz to biti lakše i onda je to jedini način u to vrijeme bio kroz taj program da ti nabaviš neku eksternu muzičku kartu i da u njih uštekaš slušalice, ali o mikrofonu nisam pomišljao, znači to me nije zanimalo. E onda sad mikseta neka tada se kupi, sjećam se ja u to vrijeme taj jedan DJ, neću da ga imenujem sad ovom prilikom zbog nekih relacija, nebitno, on je se pojavio tu i mnogi DJ-vi su došli kao da vide šta ja radim kad se o tome priča. I sad meni dolazi da ovako naslovljena, znači, kao mali, tehnika 0, atmosfera 10. A meni drago što bi on bilo šta pohvalio, znaš. I ja kažem tu, rekao, hvala ti, puno mi znači tvoje mišljenje, jer sam ja na mnoge tvoje žurke izlazio i smatam te za najboljeg u gradu. Poradit ću na tome. A nije on meni nikak hteo da savete, ni šta ja da kupim, nikako, nego sam ja malako gledao šta oni koriste. To su to vrijeme bile samo DJ mikseta i kompjuter koji je povezan na nju. Obično su to, ili sad ovi ozbiljniji su radili sa playerima. Aha. Ali vidi, nije me interesovalo da ja režem CD-ove i da ja tražim. I taj moj sistem da sam ja radio strofa, refren, da sam ja puštao 70-80 pesama više nego oni, možda i 100 za veče, ja ne mogu to da nađem tako. I onda sam odlučio da radim tako kako radim, pa sam onda posle kada sam došao do nekog malo većeg novca i do nekih tih promjena svojih koji su kasnije nasledili, ja sam kupio tu DJ miksetu, pa sam radio preko nje, a onda sam dodao i mikrofon, pitao sam njega taj pilot kako da nabavi, jer mi je to kod njega bilo wow, kod se ima pilot, znaš, pa kad krene onda... I čekaj, ti se zadržao na takvom mikrofonu i sada tako radiš, ili tako? Si vremenio nešto? Ja ga u skali nisam uopšte imao, nego sam radio na obični mikrofon. Aha. Ali to su bile reči dobroveče, dobrodošli, najava neke žurke i čao, jer je bio jedan MC tu koji je radio sa mnom, razumeš, koji je radio samo kao MC, a ja nisam radio kao MC. Ja sam samo tako, e onda sam ja skontao što sam se ja i poslije prijavio za reality. Ja sam mislio da ja kao peva, kao DJ mogu mnogo više, a da mi za to treba neka reklama. I sjećam se, pokorni Darko Radovanović je gostovao kod nas tada jedno večer, koji je za mene bio u to vrijeme za atmosferu jedan čovjek u kome se pričalo poprilično široko. O da, njemu. Pevač isto, da kažemo, ko eventualno ne zna. Ja. Da, on je izgubio, nažalost, život u saobraćaju nesreći. Za mene je bio za atmosferu jedan možda u top 3 što se tiče, jer je čovjek imao takvu konekciju sa svojim bendom, sa publikom, pritom bio šmeker, gradski onako lik, koji je kad se popne na binu samim svojim pojavom, on je davao neki utisak. I mi smo tu koga da dovedemo da peva ono, i dogovorili se da dovedemo njega, pa smo ga i slušali negde, bili tamo u Beogradu, kako već u to vrijeme, i dogovori se taj nastup. I sjećam se ja da je on odradio, ja njemu prilazim, izvini, koliko još ti radiš da ja nastavim, DJ sam tu,
on kaj otpeva i ti jednu pesmu, kao ima te slike, ostale su za uspomenu, baš toliko je bio onako, da kažeš, da, da, spontan, normal, to, spontan. Da. Ja kažem, ajde, važi, i tu neka pesma, ne sjećam se koja je bila tada, smo pevali, ja odem dole i krenem ja strofa, refren, narodnjake, da zadržim što duže ljude, da bude dobro. Vidim ja njega, on tamo se veseli i pije. Priđe o meni za šank, kaže, vidi druže, ja sam radio mnogo klubova, ali nikad nisam vidio DJ-eva ako slaže narodnjake. Svaka ti čast, samo nastavi tako. Kad je on to meni rekao, koji za mene je već za atmosferu je nemoguć, ja sam video da ja imam to što sam ja mislio da imam. Znači, čim je on rekao, a čovjek se bavi muzikom, znači da ja sam poslije to njemu rekao, kad su vidio da mi je značilo to puno kad mi je on rekao. A poslije na tom castingu, tamo kad smo bili i na mom profilu je pisalo narodni DJ, oni su htjeli da sprdaju sa mnom, znaš, kao narodni DJ. A ja nisam bežao od toga da DJ treba puštati narodnu muziku ako to ume da radi i ako to pravi atmosferu i zabavu u tom lokalu da radi. Tako da sam ja voleo da radim i stranu muziku i pop rock i 90. i dan danas to. Samo ne volim neke baš ove budalaštine što izlaze. Jasno, jasno. A reci mi ovo, znači, jesu, kako su te gledali ti DJ-evi u Užicu, sad rekao si taj termin, ti si slagao, da kažemo, muziku, pakovo si redosled i tako dalje. Repertoarski. Jasno, kako ste gledali ovi neki koji su možda imali neke autorske stvari, koji su možda na taj fazno radili? Pa vidi, u to vrijeme nije bilo toliko ljudi da su radili autorske stvari. Aha. Bilo ljudi koji su radili kao ozbiljni DJ-evi u ozbiljnim lokalima tada u to vrijeme, s kojima sam ja bio dobar ovako privatno. Ali isto su slagali samo elektroniku, da kažemo. Pa nije samo, radili su i domaći. Radili su domaći, ali su radili na drugačiji način. Znači oni su imali svoj način, ja sam imao svoj način. I sad nisu oni bili za taj moj način. Po njihovom je bilo DJ mora da odradi pesmu, da je umiksuje tehnički pravilno i da nastavi da ide sljedeća i da taj program bude tehnički. Njima je bitnije bilo tehnički nego atmosfera. A ja sam kako naučio? Njemu, na primjer, nisam nikad to ni rekao. Pojavi se tad neki film, zvao se Hey DJ, on je bio kao neki dokumentarno tematski film gdje su se pojavljivali u to vrijeme svjetski poznati DJ-evi, u to vrijeme koji su bili malo i da kažem mlađi, ali u to vrijeme, na primjer, bio je Geta, Karl Cox, ti neki DJ-evi, Tiesto, i sad ide tema neka tog filma. Junior Jack možda, tako, to je možda ta neka epoha. Da, ne znam da li on baš bio u filmu, ali to je baš ta epoha. Ja, i on se pojavljuje, taj neki lik koji je DJ i njegova neka devojka i onda njegova ta neka tema ta u toj priči i onda sad non stop postavljaju pitanjima DJ-evima u vezi DJ-inga. I 70% je tih ljudi reklo da šta je za tebe dobar DJ? Pa onaj kome da raspleše publiku. Tako je bio prevod dole. Da. Znači ja sam skontao da stvarno to što ja shvatam, da je najbolje napraviti dobru atmosferu. E onda vremenom sam se trudio da je na tehnici poradim, da budem i sa te strane, da ne budem amater. Znači, ali je mnogo bitno umeti da napraviš dobru atmosferu. Jer postoje DJ-evi koji su vrhunski tehničari, a nemaju pojma da naprave atmosferu. Niti ih to zanima. Nemaju osjećaj za muziku, nemaju osjećaj za pesme. Rade taj posao, eto, tako i to je to. Jasno. Reci mi, hoćemo sad, pomenuo si ulazak u reality Veliki brat, moramo reći za one koji ne znaju, koji možda mlađa publika koja ne pamti taj prvi reality koji se pojavio u Srbiji, Veliki brat je bio totalno drugačiji od ovog sada što podrazumijemo pod pojmom reality, dosta urbaniji, dosta ozbiljniji, produkcijski dosta, da kažemo, bolji, kvalitetniji medijski proizvod koji je onako bio prijemčiv raznoj publici. Ja se sjećam, ja sam bio srednja škola kad je bio prvi Veliki brat 2005. 6. kad je pobjedio Ivan Ljuba. To je onako bilo... Svi su to gledali. Svi su to gledali i imalo je nekih kontroverzi, nekih čudnih stvari tu, ali ni priča o me što sada vidimo u realitiju. Kako je tekao taj proces tvog ulaska? Ti si bio 2009. To je bilo 2009. na 10. Znači, 3 mjeseca sam, 100 dana sam bio tamo, tačno. Kako si odlučio, kako si krenuo, iskreno ću reći, kad je bio drugi taj Veliki brat, ja sam razmišljao to da se prijavim i u to vrijeme, da li se prijavim, da li ne. To je bio onaj kad je se desila ona tragedija. Da, kad je bio Danilo iz Užica. I sad, Danilo je lično čovjek kome sam ja zahvalan na taj način koji je mene nagovorio da se ja prijavim. On je, iako se ja nismo nešto specijalno družili, znali smo se tu iz grada, ne znam da zbog čega. Sjećan, jasno, on je mene tu nagovarao kroz tu skalu. A kako smo ja on počeli da se tu družimo? Kad je bio taj prvi Veliki brat, u to vrijeme je bilo aktuelno da ti ukućani se pojave kao gosti na žurci i sad ti ljudi, ja nikad neću zaboraviti taj osjećaj, znači kroz učešće u Velikom bratu ja sam izgubio osjećaj za tremu
i izgubio sam osjećaj da se stidim od publike, od odgovornosti neke, razumeš? Ja mogu da izađem sada, evo, gdje god, izađemo šta treba, ne, ali u to vrijeme nikad neću zaboraviti kad su došli ti Ugućani, bio je taj neki DJ u to vrijeme također s njima kao tamo učesnik. I oni su ispali, to je trajalo i dalje. I sad treba oni se popnu tu u DJ kabinu kod mene da ih ja najavim i kada njih ljudi vide. Taj moment, kad cijela diskoteka gleda u tebe, kao da se tu ne znam nija šta spektakularno dešava, to su samo obični učesnici jednog realitija, ništa to nije bilo bitno toliko. Ali ljudi su to toliko imali fokus na tome gdje sam ja, mene je bilo sramota, jer onako svi gledaju tebe, znaš, neobično. Tad sam ja vidio da je to nešto nemoguće i pratio sam, reći ću. Taj drugi kad je bio Danilo, isto sam volao da prati zbog njega, ali mi je bio zanimljiv i bilo je zanimljivih tih likova i onda je se desila ta tragedija gdje su ti momci, nažalost, da, ljudi, učesnici koji su izašli su poginuli na jednoj žurci, izgubili su život. I nije se ni završio taj. Nekoliko dana pred završetak je bilo, tako nešto. Da, zima je bila. A oni su isto i dolazili tu na žurke, pa smo ih mi i upoznali tada bili, ta dva momka, bili su baš fini. Da, bio onaj Bosanac neki. Jeste, taj iz Novog Sada, Zeka, baš je bio okej momak. Njih dvojica i ta jedna devojka sa Kosova. I sjećam se da je to baš bila tragedija u to vrijeme i da taj reality nije bio sigurno neki godinu po dana, da je to njima vjerojatno nanelo problem i štetu, jer se pričalo o tome, oni su bili učesnici, oni su bili pod ugovorom, a to se desilo. I onda su oni prekinuli, to bilo jedno vrijeme, nije bilo. Pa je bio jedan VIP gdje je pobedio Đani Ćurčić, koga sam ja kao fudbalera gotivio zbog njegovog tog show ponašanja i svega, bio mi simpatičan. Tako da to sam pratio i onda je tad posle toga bio taj treći. Kako si saznao za prijavljivanje to? Pa bilo je to casting, objava oko toga da će biti taj datum, sjećam se. I ja sam se prijavio u Turistole hotel u Užicu, je bio casting. I to je jedan prost casting, traje mu nekih ovako kao uđeš svjetlo unutra, odgovoriš nekih par pitanja i izađeš. Ima i fototapet, ja mislim, je bio u fazonu, tako nešto. Pa da, nešto, ali ja čak nisam to dobro ni uradio, iskreno ću ti reći, zato što nisam taj znak njihov kad treba da krenem čuo, pa ako da ponovim, ma kao nemoj ništa, kaže, ponavljati, to je to kao, majer. A koliko je bilo ljudi tad na castingu? Bilo je puno, mislim, puno. Ja sam čuo da je te godine bilo nekih, kako sam ja razumeo, čuo sam da je te godine bilo negdje oko možda 8000 ljudi da je se prijavilo. Neki je podatak neverovatan bio. Ne, mislim za Užice. Ne, ja mislim ovo na nivou Srbije, a u Užicu ne znam koliko bi, ne mogu da procenim. Pa tad kad si ti bio? Pa bilo je preko 100 ljudi. Bilo je dosta. Ovo sam čuo da je na nivou Srbije bilo prijavljeno mnogo ljudi. Zato što oni zaberu ljude, 35 ljudi snimi profil. I od tih 35 ljudi, eto koliko je procentualno, znači samo uđe nekih 15-16 ljudi do kraja. Može 17-18 sa nekim zamenama i nekim... Da, ali ti snimiš profil kao da ćeš ući i nikad nisi ušao. To je znači toliko surovo. Ne smeš da kažeš nikome uopšte da si uopšte tu snimao to. Ali pre toga ti ako prođeš taj užički casting, ti ideš na Beogradski koji ima par etapa i on je dosta sadržajan i tu ima isto ti nekih, tu je bilo tri grupe možda po 50 ljudi i oni su od tih možda 150, ajde da ne preterujem, ili je bilo 150 ili je bilo 200 ukupno ljudi tih tri castinga, oni su birali. I to je onako nezgodno je, znaš, ti uđeš sad u prostoriju gde ovako kao što sad ja i ti pričamo i gledamo se, tebe gleda 7-8 tih producenata i postavljaju ti razno razna pitanja. Iskolačili oči. Pa da. I onda su tu neki zadaci, neke stvari, znaš, ali ja sam mislio da toga nema ništa i tad sam ja naučio jednu veoma bitnu životnu lekciju koju bi rekao i vašim slušalcima i mlađima, ne mislim sad uopšte na temu realitija, nego na temu života. Znači, kad nešto u životu očekuješ, postavi se da daš svoj maksimum, a da to neće doći. Ako to dođe, utoliko bolje. Ako ne, je previše se nečemu nadati. Onda ti taj neki moment tog nadanja i svega toga ostavi na tebe neki moment razočarenja, bolje ti je da misliš da neće biti. Pa ako dođe, ti znaš da si dao sve od sebe, e onda kad dođe ti pojačaj i daje maksimum. Ako se previše nadaš i ono kao ja sam ušao, pa malo ljudi tu pričaju, znaš, ja sam ušao, pa ne uđu, znaš, bez veze. Uglavnom, ja sam sasvim slučajno tad jednu devojku tu znao iz Užica, baš smo onako bili dobri i pomenuo sam joj da sam se prijavio. I ona meni kao, moj drug, kao zna te ljude tamo iz Beograda, kao mogu ja da ti saznam preko njega, a ovo, Marko, neću ništa da mi saznaješ, ne zanima me to, da li sam ušao, da li nisam, i to je to, majde, kao nek zove, nemoj da proveri, Marko, nemoj da zove. Prođe par dana, i kako je to sudbinski bilo, mislim, glupost, ali evo, ja sam imao taj neki specifičan, neki šorc, onako, letnji, leto je bilo, i
pojavio se lik u istom takvom šorcu, pa je kao, ej, gde si, brate, znaš, ono, ja, šta je ovo, brate, znaš, nevjerovatno, znaš. Kaže o meni, kao, brate, proverio sam ti ovo, rekao, za šta, druže? Pa kaže, za veliki brat, Marko, brate, kaže, tamo si ti, kaže, užen kao ovom izboru, kao, sad da li ćeš ući, ne znam, ali, znaš. Razmatraju. Da. Marko, dobro, ako bude, bude, nebitno, ja nisam vjerovao da će to biti tako. I sad je ovo baš simpatično bilo. Sjećam se ja tih dana, jedan moj drug Kalaba, baš dobar moj drug, on negdje tu na Zlatiboru je trebao da dođe da spava, a ja sam vozio taksi, to nismo pomenuli, ovaj, zaboravili smo, ali bitan jedan moj moment života. Jedan taj drug iz Užica, Vuk, u to vrijeme, on je teo meni da pomogne da ja malo još više zarađujem i da napravim još neki iskorak. I on meni kao, uzimamo mi neku taksi udruženje, da uzmeš ti jedan auto da ubaciš, kaže, da, da imaš u taksiju, da imaš to pored ovoga kao posao. Marko, ajde, vozit ću ja. Ma gdje ćeš ti da vodiš taksi? Ako šta ima veze, vozit ću ja. Ja sam u to vrijeme vozio taksi i radio kao DJ u Užicu. Ko ovi novinari sad što piču da sam ja vozio taksi posle realitija. Znači, ja sam vozio taksi prije realitija i do mog ulaska. Ja sam radio do ulaska. Bukvalo, posle toga više nisam radio. Ja sam imao svoj auto u taksiju koji je uzeto to vrijeme na leasing, gdje sam ja radio, plaćao te rate, vozio ljude po gradu i bavio sam se time uz posao DJ-a. Znači, u to vrijeme. Najjeftiniji taksi u Srbiji. O, sramota kako je bilo jeftino. Ali opet je bilo okej, okay, znaš, ja sam bio zadovoljan opet. Imao sam još jedan dodatni posao i radio sam i to i ovo. I onako, ljudi su baš bili čudni. Kao, kao ti si DJ, kao diskoteci aktualno u gradu. Kako možeš ti da vodiš taksi? Preko što? Kakve veze ima? Znači, meni je svaki posao, za mene taksi gospodski posao koga radi na pravi način. Pogotovo u nekim gradovima da je to lepo plaćeno i da možeš da, da od toga živiš i čak i da kvalitetnije od nekog prosjeka. I, i to vrijeme pamti onako kao jednu onako školu zanimljivu, nikada ne zaboraviti prvi oni ljudi kad su mi seli prva vožnja, pa oni sedaju nazad ti onako neka doza odgovornosti, ko šuda u južnom vjerku, kako će da zakočiš, da ne ne ideš na rupu, znaš, ono neka žena sela, ja rekao, aj po, znaš, da vozi malo drugačije, znaš, tako da je bilo i to zanimljivo, bilo je tu dosta ovako nekih situacija, ali, ali sećam se da, da možda nekih 4-5 dana pred početak tog realitija, mene jedan drug, baš taj što me zvao Cirik da radimo, Dejan, da radimo Ciriku taj koncert, kaže meni, e, ulazi jedna mušterija od moje sestre, a ona bila frizerka, kao iz Užica, kad ona je već otišla u karantin. Ovaj, šta je bilo s tobom? I oko nije mi niko ništa javio. I on meni kaže kao, ona je ušla. I ja sam znao da u to vrijeme dvoje iz istog grada ne može da uđe. To je bilo tako. Marko, ne ulazim i to je to, nema šta. Nisam se razočarao. Bilo mi je krivo što ne ulazim. Jer sam već prošao tamo te castinge, razgovore sa psihologom, pa zatvoren u sobi, polažeš IQ test 2 sata, pa s njim poslije razgovaraš s psihologom, on ti poslije pitanja razno-razna. Baš je bilo ono rigorozno. Snimanje profila, sve. Čekaj, nisi smio da imaš neki dosije, ono tipa kriminalni, je li tako bilo? Pa ja ne znam, iskreno. Ja koliko znam, nije smjelo. Moguće. Moguće. Ti si imao samo tu kaznu. Moguće. Pa dobro, dobro, to su neke si... Ne, ne, bila ozbiljno. Još jedna. Da si robio, ne bi ušao. Bila još jedna, a da ne ulazimo dalje u to. Znači, rađe ne bi mogu. Bila je još jedna. Ovaj, ali hoću da... Sad može sve. Da, sad može sve, zato mi je čudno pitanje, znaš. Ulaze sad ko hoće. I onda, onda se desilo da, da sam ja to popodne tu onako kući bio, a već je meni majka bila pripremila i stvari, to su oni rekli poneseš stvari za 100 dana, već sam ja tu spremio bio stvari, ako budem išao samo da ih ubacim u kofer, ako ne, ne. Jo, imaš ih, ja. Da, i nikad neću zaboraviti kao ja, ako budem ušao moram da budem obučen, znaš, tu adekvatno, znaš, da ne bude sad nešto bilo kako, sećam se ja kupio tih dole prijatelja Užicu, lepo, baš odelo bilo, ovaj, i ja sam, ovaj, sam molio oca da mi odnese, ovaj, na, na ono, hemijsko čišćenje, peglanje, da to sve bude spremno ako ja budem išao. Međutim, ja taj dan dobijem informaciju da, da je devojka ušla u karantin. To mi dečko rekao, s kojim ja nisam ni pričao na temu, on je samo čuo da možda ja ulazim. I zove mene taj dečko iz Užica koji je u to vrijeme se pozanimao da, da meni sazna da li ja ulazim, ili imao neku prijateljicu koja je tamo radila. Kaže meni, kaže, brate, ništa od tebe, kao ulazi ova devojka, ona je bila zanimljivija i to je to. Marko, nema veze, brate, bitno je da idemo dalje, radimo i to je to. Petak večer ja radim u Skali. Puštam ja muziku 1 sat, zovu mene iz produkcije. Sjećam se, ja preskačem preko onog šanka tamo napolje da bi čuo šta je, kaže, u 9 ujutru da si ovdje, kaže, ulaziš u kuću. U noj se zovu tako? Majke mi rođeno, 1 sat. Marko, druže, koji ja radim u diskoteci do 2 sata, kako da stignem ja u 9? Sad ja tu naš njih pomeram, ja ako najkasnije mogu doći do 5, ja pravim kako meni odgovara, da se sredi, da se spremi, da bude sve kako treba. Znam kao moraš ranije, jer ako vidjet ću ja. I ja njima kažem, zvali su me da idem,
ništa, ovaj kaže, drug tu vozi, vozit ću te ja, kaže, nije nikakav problem. Sve šta se desilo sa žurkom, više nisi vidio nekoga? Ne, ne, ona, vratio se ja ako vojnik, druže, vraćam se, vraćam se, ja, to da nije ništa, samo to je jedna pesma, dok sam se ja javio i vraćam se ja, znaš, nema šta, i ništa, ja tu kući, ono, došao, spakovao se, spavao kog sam mogu, bio sam uzbuđen, priznajem. I uvijek ja sećam se tada, dobro je pokojni otac. Ja nakon nekako mi je ostalo sećanje, ne sećam se, mi smo uvijek nakon šalili, ali nikad nismo tu imali neki moment da se grlimo, da nešto budemo tu. I o prvi put da se sećam, da mi ostalo da me on zagrlio. Ta, znaš, i kao, znaš, kao, drži se, kao, budi pametan i to, sećam se da je bilo tako. I ja odem tamo, oni me odbace i dolaziš tamo u taj karantin, pozvam se ovaj drugo, onako neka šala, sve u redu, znaš, kako ćemo dalje, šta, kako, rekao, ništa, vi tamo gazite, zovite toga i toga da radi, bilo je to već nešto pripremljeno, ko će raditi umjesto mene, ja sam tamo, neću ja to biti dugo, jer ako mene izbacuju ja, posle dve, tri dne, ja svađam se i bez obraza, sve što treba, a rekao, ispadam ja odmah. A jesi imao u glavi ono, čisto da se pojaviš, pa nek bude nedelju, dve, čisto da te ljudi vide? To je meni bio cilj. Ja sam mislio, ja mjeseča dana, ako tamo budem, jer to stvarno bilo nestvarno popularno u to vrijeme. Ako, ako ja budem tamo mjesečak dana, to je top i kraj priče. Ovaj, ja u tom karantinu kad sam bio, sjećam se, oni nama samo pustili da gledamo. Bilo je finale nekog šarkaškog prvenstva. 2009. ti to bolje znaš. To ti je znaš. Poljska bilo, u Poljskoj je Srbija, Španija, ili tako? Pa ja, to je to. E sad, da li smo mi, nama pustili da gledamo polufinale, finale, ja ne znam. Polufinale smo igrali protiv Slovenije. Izgubili, tako. Pobedili smo, a finale smo izgubili. Finale smo izgubili. Finale smo izgubili, onako dosta. Znam da su nama pustili utakmicu, da su mi gledali. I sjećam se ja nama pustiše na Blic, tu noć je krenula bila ta prva Farma to veče. Ona nije ni bilo, pre toga samo bio Veliki brat reality. Kad je već krenula Farma? Isti dan. U bukt. Da, da, prva tako, sezona Farme počela. Fan reality, ja ovo znam. A je to bilo sa poznatima? Ili... Ne, ne, ne. Jeste, jeste, Farma. Da, Farma je bila poznata. Uvijek bila sa poznatima. Ja spoznam, mi smo bili sve ono, anonimni su ljudi. I šta se onda dešava? Regularci. Čekam ja tamo, nikad neće zaboraviti ova isto anegdota, to ko ću tu vjerojatno nisam ni pričao. I sad oni mene vode na slikanje, profesionalno, gde će moje slike poslije biti u medijima, u njihovim reklamnim spotovima i to. I zovu oni mene, da odem ja tamo, sećam se, odlazim ja. I sad mi je neka stepenica, ne, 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 vraćaj ga, vraćaj ga, kao. A ja krajičkom oka vidim neka dvojica gore s nekim repićima ovako, ofarba neko, šta je ovo, kaki su ovo ljudi, šta je ovo, znaš, no fazon, čudno bi bilo, reko, dvojica, pa repići, znam da ne sve duđe niko da se poznaje, meni bilo u glavi ono, neka njihova fora, ne znam šta ja, je. Ja, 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 ja. I sad su oni već, ali poslije sam ja saznao kad izašao, ja sam bio tu na ivici da me aha. izbace. A čeka, ne mojom krivicom. Ti si video... Video druge učesnike, a ne smiješ da ih vidiš. A to je njihova greška u komunikaciji na ovim njihovim... Jasno, jo, jo, šta imaš. Ali su bili oni toliko, znaš, rigorozni da su oni htjeli da mene odbace zato što sam ja video druge ljude. Ali su na kraju nešto opet promenili plan šta je posle ispostavilo se ispričat ću ovaj, sa tim momcima. Njih su kasnije u stvari ubacili. Prvo su bacili mene, pa njih posle par dana napravili su jednu foru. Ovaj, da, sećam se, oni su nešto sleteli bili, bilo jest, nešto. Da, to su ta braća iz Živinica, Blizanci, moji drugari, mnogo dobri, Admir i Enis, koji sam dan danas ostao baš dobar prijatelj i čujemo se često i družimo i viđamo, ali su bacili prvo mene pa njih, zato što kao je bila ta fora. I baš su napravili foru da ubace jednog kao jednog i ako oni prođu taj zadatak da ubace drugog, bila je fora. I sjećam se, ja sedim ovako, ja čovjek vidim, sad moči kakve su ti tvoje, razumeš me oči, a sljedeći trenutak su ti drugačiji oči, a isti si čovjek. Ja gledam čudno, mi reko, šta je tebi brate s očima, ja mu kažem, da, što kažem, da, pa ako reći si mi čudno, malo pre si bio drugačiji, znaš. I, ali ja opet znam da ne mogu braća da uđu, ne mogu ni iz istog grada, znam koja priča, vidim ta Mira nije ušla, ja sam ušao, znaš. Ali to bila situacija, su oni zarotirali vjerojatno to kako su u tom trenutku, jer sam ja njih video. Da, i kasnije su tek objavila su braća ja, yes. A nisam ja to ništa tamo sve da pričam, ja. Ali, a jesi skonto da su to, da je to jedan od one dvojice, oni, ja, ja, ja. Da, bojica su poslije ušli, ja znam, znam, a reci mi ovo, gde se nalazi karantin? Karantin je jedan hotel u Košutnjaku, sve se nalazi u Košutnjaku, u filmskom gradu gde su bili kastinzi. E sada, kuća je na drugoj strani Košutnjaka, dole ima neki golf klub ili šta već, zaboravio sam, a taj neki restoran je bio tu, baš sam otišao da prespavam pre par godina, onako bez veze, u prolazu sam nešto bio tu u Beogradu i, i radio sam neku svadbu, tačnije gore, pa mi je bilo blizu, rekao, ajde da prespavam tu gde sam bio u karantinu. Ovaj, i tu sam bio dve, tri noći u karantinu i onda sam ušao, dođe auto po tebe i vozi te nekih možda
5 minuta kroz šumu do tog studija, ono što vi vidite na televiziji. I ja sam tada ušao kao broj 10, inače iz fudbala moj omiljeni broj 10. I poslije u nekim zadacima furao si neku 10 ko nešto jest, je bilo. Jeste, obožavao sam i bilo je tu, to mi je omiljeni broj i onda se ja i čuvao neke te tamo do dan danas neke detalje iz kuće, ali je bilo zanimljivo da si ti dobio 5 stvari i da kažeš sad omiljenih da ti se jave iz spoljeg svijeta. I meni je bila prva informacija, brat mi se vratio iz Amerike, da mi jave kad je, a druga, šta smo radili protiv Rumunije u fudbalu. Ja, znam, ja boravim ja datume, a ne smiješ da imaš sat, ne znaš u koji sat, ne znaš koji dan, sve rigorozno, ekstremno, znači nema dalje. I ja ušao mi s povedonicom, možete mi kažete šta smo radili u tegu, kao provjerit ćemo. 2-3 puta ja ulazim, neće ne meni da jave. Ja nervozan, vidi da je vrijeme utakmice, ono, čak ja negdje u sebi čujem neke navijače, ludilo, znači, bukvalo, ono, koliko sam ja to, jesam išao na sve utakmice. Ja se nervim, ja iz revolta uzmem, skinem se go do pojasa i crveni mi napišu sve Srbija po telu odavde, znaš, ja hodam onako da ih nerviram po kući, znaš, ne bi li mi možda popustili, nisu teli da mi kažu. Nisu ti rekli uopšte? Ne. I onda se dešava da je ta ista Mira ušla tamo neki 70. dan. Da. I ja onako sedim bez veze, ali stvarno nisam imao, pokazat ću se šta sam ja uradio poslije toga. Ja kažem, rekao, još šta bi dao da znam da smo prošli na svjetsko prvenstvo, što da smo prošli kad 5-0 pobedili. Ja počeo da vrišti, radim premata, ima taj snimak. On odmah zovu nju. Ođe da je kazne, da izbaci. Da, ne smije informacije. Rekao, mene, ja nisam to hteo, ali eto, ja sam uvijek tako pravedan, znaš, volim da bude pravično, neka oni meni nisu rekali, ako ona kriva zbog mene, ajde da budem ja kriv. Onda sam ja neku kaznu preuzeo na sebe. A reci mi ovo, za nju. Ona, znači ona je trebala da uđe od početka, da, a je bila u karantinu sad tih 70 dana? Ma ili... jok, brate, vrate te kući i onda te zovnu, ako te zovnu. Znaš šta je to bilo? Ja se sjećam da zapravo svi, koliko, 30 i nešto je u karantinu navodno i niko nikog ne vidi. I onda oni u poslednjem trenutku odlučuju ko će ući. Pa tih dana oni odluče ko će da uđe. A dobro, ali imaju oni uži krug, sigurno ljudi. Ne mogu baš da čekaju, znaš. Ne, ali koliko se ja sećam, možeš da budeš u karantinu, znači da budeš u karantinu i da te vrate kući. A da, vraćeni su većina, 35 profila snimljenih, oni nikad nisu ušli. Ti neki ljudi od tih pola. Čini mi se da je ušlo možda 13 ljudi, je li tako bilo? Od nas je ušlo prvo 12, pa su onda dodavali možda još 4, 5. Obično 12, 13 bilo na ulasku. Ja se sjećam da je zapravo uvek je kuća velikog brata bila nekako raskošna svuda u svetu, na svim realitima. Sjećam se da je kod tebe u tvojoj sezoni, vi ste ušli u zapravo... Svjetska ekonomska kriza. Bez namještaja, niste ni namještaja. To je bio koncept. Najgore, taj koncept. Ali nikad neću zaboraviti taj moment, sjećam se ja dole ušao i sad ona voditeljka Marijana komentarisala kako mi je lep parfem u karantinu, znaš. I ja ti kao, ajde napravim ja foru kao to mangupsku, kao, znaš, ja napravim kao cvijet, pa da mi riše u ovoj parfemu i kao da ja ljubi dao onaj cvijet. Kao što se tresu ruke, ona meni, ako šta mi se tresu ruke, tu ja se nešto tu ispazim, kao, znaš, ovo sam tebi poneo, znaš, dok je ona tu, znaš, vidjela šta sam ja hteo da uradim u stvari. Da. I meni ovaj maca dole komentariše, znaš, ovako sve u nekom pozitivnom smislu, s nekim glumcima upoređuje neke te fore, šaljivđija, ono, kao njegovo, penjen se ja gore i ulaziš ti u onaj tunel, druže. I sad buka, ovi dole, publika, moji ti došli da me podrže iz Užica. Ko ti je bio? Bili su svi ti dole s kojima se družio iz detinjstva, bolji drugovi iz Skale, organizovali su se svi ti što sam se družio s njima i drugarice i drugovi, baš ih je puno bilo. Došli su, dosta ih je bilo. Da ne pričam poslije u finalu koliko ih je bilo, to je nešto što dan danas, sad kad pomenem, emocije za mene krenu, jer je to baš bilo meni emotivno sve. Ja ulazim gore i sad ta buka dole, publika, naš, ti navijači razorazni. I ulazim, ja otvoram ta vrata i ti sačekaj, kad otvoriš ta vrata i uđeš unutra, od tog trenutka jedan život ostavljaš, a drugi počinje. To je bukvalno tako. Možda mi sad priča ko šta hoće, zavisi ko je se u nečemu, koliko snašao, možda neku pobegu poslije od svega toga ili kako god. Ali kad uđeš unutra, prvo je totalno ta buka i sve to nestaje i ne čuje se više ništa, jer to ta vrata bude nonstop zaključana, ne možeš da izađeš. Ti si ušao unutra i sad tu poznaš neke ljude koje nikad nisi video, neke si možda video na castingu i kreće to upoznavanje i život tvoj realan u tome. Znači, mene su prozivali neki ljudi, a neki su govorili da sam ja zbog toga i neko ko se ne folira. Ja sam u vešu provodio tamo dane. Kao šta ova ide kao na TV, kao naš tu u gaćama parku, ja ovdje živim, meni je to moja kuća sad, ja ovdje živim, ja sam do te mere bio opušten, nica ja gledao na kamere, ja sam znao da postoje kamere, ali ja sam radio sve ono što bi inače ovako radio u smislu
to je moj život. Ja ako se budem ovdje folirao, to će ljudi da snime i da vide da to nije tako. To je bila priča isto i za Ivana ovog što je pobjedio prvo. Sećam se da on isto blejao fazon u gaćama, ono, go. Da, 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 da. Naš, ja sam non stop. Izgleda da je bitno da budeš u čegama da bi pobjedio. A jest, da se pokažeš. A reci ovo, taj moment otvaranja vrata, jesi ono zastao, udahnuo nešto, jesi imao neke situacije? Pa reći, standardno moje, prekrstiš se to. Aha, verujem to. Boga, verujem ima neke svoje te, svoje neke unutrašnje stvari i stvari u koje verujem i ponosan sam na sve to. Prekrstio sam se kad sam ušao, a ima poslije snima kad sam pobedio, kad sam izašao, isto sam se prekrstio i izašao. Jasno, hvala Bogu. A reci mi ovo, i sad tamo to komunikacija sa njima, upoznavanje, prvi dan, drugi, peti, jesi sad osjećao samog sebe da ti ide onako da se ponašaš kako želiš ili je bilo nekog uticaja i ljudi i svega? Pa ili... vidi, taj je se iz Beograda jedan tip koga neću imenovati jer moji kodeksi časti i nekih mojih stvari i tog nekog sukoba koji smo imali do dan danas, ma koliko to delovalo i govore da treba praštati. Meni je on u mojoj glavi nebitan, sve mu najbolje želim u životu, ali ga nikad više nisam pomenuo. Taj čovjek je se nametnuo da je on tu neki vođa, da je on neki tu glavni lik, a meni je nebitno, budi kogod hoće nek bude vođa, ne znam šta, ja sam došao tu kao učesnik, ko zna šta će biti. Ali on je ponižavao druge ljude, on je iz Beograda, mi smo svi iz provincije, seljaci, mi ne znamo ništa, pa tim momcima tamo iz Živinice, kao vi imate pozorište, kao naš. Znaš, te neke komentare, znaš, baš onako degradiraju tog gradašina, sve koga je mogao, one i devojke, onako, baš je bio bezoran. Onda sam se ja tu suprotstavljao malo, jer sam ja neko ko ne voli da ljude neko tu vrijeđa, pogotovo neko koji imaš ti kvalitete da bi se tako ponašao, zato što si iz Beograda, ti si kvalitetan. Ima ljudi u svim gradovima, i u selima, i u Velegradu, i ovdje i onda, ja poštujem ljude, pa nebitno sad, znaš, ali on kao, znaš, ja sam iz Beograda, vi ste kao, znaš, tu, taj neka bila tema. E sad, on je se tu nametao, i pogodi se sasvim slučajno da oni neko ubace iznenadno izbacivanje i kao da su oni nacitali, bilo je možda 5-5 u glasovima ili nebitno, moj glas je trebao da njega izbaci ili da ga ostavi, a ja to nisam znao. Znači ja sam, kako ja mogu znaš šta su glasali ovi drugi ljudi? Ja, nije znači, bilo javno. Ušli su ljudi ja, pre ja, mene. I onda sam ja ušao zadnji. Ja sam odmah znao da ću glasati da on ispadne. Od tih ljudi koji su bili tu, on i jedna devojka. Još sam se s to devojkom družio, ja sam rekao, on ispada, ne sviđa mi se, koji je ovo što sad tebi kažem. I on je ispao posto tamo, pa je bio na polju, pa je mene po emisijama vređao, pa govorio da sam seljak, da sam ovo, da uličar, tako neke te priče. Međutim, kad se vratio, on je se pravio krajnje mudro. A njega su vratili. Da, brzo su ga vratili. Ja. Brzo. Ali on to imao za cilj da spletkari nama svima i ovo ono, znaš, to je bila neka ta priča. Međutim, dešava se poslije situacija da ta devojka s kojom je on bio u vezi, treba da ispadne ona ili njena sestra bliznakinja. I sad tu svi biraju to emocije tamo. Kad si zatvoren u tom prostoru, to ti emocije naviru za svake neke sitnice. Znači ti nemaš uopšte osjećaj ko sad ovdje neke stvari. To je tamo sve toliko napeto sa te strane da ti to ne možeš da objasniš ovako nekom čovjeku koji nije bio deo toga. Jer je to stvarno sve bilo prerigorosno. Još po nekim detaljima ako te interesuje, naravno ispričam. Hoću. Uglavnom, sećam se da je ona trebala da ispadne i ja sam jedan od retkih koji je glasao da ona ostane. Znači ona trebala da ispadne, većina ljudi rekla, a ja glasao da ostane. I ja vidim njemu teško, čovjek neki slom živaca, vrišti tu po kući, skače u odelu, u bazen. Neko ponašanje, iskreno, prvi put da sam ja imao dodira s tom nekom histerijom na taj način. Vidim ja, čudak neki, šta je ovo, druže? Ja priđem neko, a ja im krio cigare, jer su pušili svi, onda kad im nestane, evo vam cigare, da ne bi sad tamo bila tenzija zbog cigara. Ja, ako hoćeš cigaru, Ovo je neki zatvorski fazon. Uzeo ono cigaru, znaš, uze, ja se okrećem, vidim, reko, vidi, ko muškarci, ako ti je problem, možemo da popričamo. I ako nismo dobri, jesu se ja on zakačili, to nisam spričao prije toga, ta je nešto njegova devojka tu sa mnom se nešto šalila, ja nešto za ruku okrenuo, kao nevoj, ko si ti da voziš moju devojku za ruku, neko bez ima na YouTube taj snima, glupost. I onda ja tu bez obraza o njemu, onako, drsko, ko si ti, šta, tako neka rasprava bez veze i mi tu zakuvamo i kao ne obraćaj ti meni, ja tebi ništa, ja mu tu priđem ponudim mu, kao ti si kao za sve ovo kriv, kažu meni, kao za šta, što je ona ispala, šta sam ti, ja ne razumijem kriv, kao ne zaboravi, kao ti možda nisi zlopamtilo, ja sam, kao vidimo se, kao ja i ti, orko, dobro, ništa, ja okrem, vidim čovjek nije tačan, baca se u odelu, tamo vrišti i onda razumije, plače kao mislim da je neko, ne daj Bože, naš.
Ja odem tamo nismo da ulicu, reko vidi, pošto mi preti ovaj vaš rod u kućani, dovedite ga ovdje se ja on jedan na jedan ovdje rešim oko muškarci. Ovo. Neću da mi neko preti, ja hoću ovdje da učestvujem normalno, opušteno, ipak živiš sa nekim, nije to sad, posjećam se, ajde ti odi kući, znaš, ja isto. I kao, ajde, nema toga ništa, kao, zaboravi, kao, znaš, ništa. Ja ti tu sećam se, ja onako vidim, ja nije, sve se nešto oblači, pa se zamotava uveče, pa izađe negde sam, pa se vrati, ja ti odem tamo za gutlja vode, namotam ovdje, ubacim rukav i odam tamo da spavam i sakrijem to što sam poneo. I sad ovaj drugi drug isto. Svi su se tu nešto njega od tih dana onako zazirali. Šta li je s njim, znaš, ponašanje njegovo. Ja ti sakrijem to ispod ovog jastuka. Razumeš me, on drugu pokvalno. Ovaj drugu se ovako pokvalno iznenadio. Manuel, baš, znaga i kod se, bili smo tu zapuka. Kako se to uspije, Marak, opušteno, samo ne krene, pa ćemo da vidimo. Znaš. Ja sam do te mere bio oprezan, spavaš tu, otkud ti znaš ko su ovi ljudi, šta su, razumeš, da budeš oprezan, ne daj Bože, ružno je možda što ja ovo i pričam, ali govorim ti do koje mere je to sve tamo. Ja, šta tamo, je tebi bilo u glavi? Ja, brate, zatvoren, spreti ti kao, naš, on, ti si kao kriv za nešto, ja nemam veze s tim, razumeš. Ali tu je bilo mnogo više nekih lepih stvari gde smo mi pevali, dosadno je, znaš, traje dan milion godina, znači, tako, bukvalno je dosadno, pa ti daju neke zadatke da će psihički da te slome. Sećam se, ubacili kao sijamski blizanci, sad ja stojim ovde, koristim desnu ruku, ovaj koristi levu ruku. I sve cijeli dan radim, ovaj drži hleb odavde, a ja sečem. A ja rekom, drži taj hleb odavde, pa vidi kao, što brate, pa ko ajde da osjećemo, ne mogu više ceo dan. I onda nam daju neki zadatak, sećam se tu. To, a s kim si bio u paru tu? A s tim admirom iz Živinica drugom mojim. I sad oni nama daju kao onaj vojnički, kao poligon, da mi odradimo, znaš, kroz to. I kao sijamski blizanci, sad moramo ja i on. I sjećam se tamo, ako je bilo vrijeme zadato, neko, razumeš, mi smo imali, na primjer, 40 sekundi smo bili brži od ovih narednih. Ja sam bio toliko gnjevan da se ja njega nosio kroz onaj poligon, pa preko onoga prebacio. To ima snimak, to su se svi smejali, znaš. Bilo je nekih teških momenata tamo što se tiče, jer nemaš dovoljno ni hrane, ni nekih stvari, onda budete kad oni hoće, pa neke zadati. Bukvalno je igra ogled na čovjeku, kako ja volim da kažem. Psihološka je jedna veoma zahtjevna igra, gde ti, brate, možeš se osramotiš za ceo život tu. Da. Za ceo život. A možeš i da napraviš da te ljudi poštuju, kao što su mene do dan danas pamtili kao učesnika, kasnije i pobednika, koji je stvarno imao neko kulturno ponašanje pre svega i prezentovao neke prave vrednosti, a ne kao sada šta se sve radi da je bukvalno sramota. Ali te reče ga, jesi uradio neku stvar zbog koje ti bi možda bilo krivo ono... Dok sam bio tamo? Da, da. Da ti je možda bilo glupo, sramota, to što kažeš? Pa nije, iskreno nije. Ja sam stvarno tamo bio ono što sam bio. Ja sećam se, bio neki zadatak, isto nama dosadno, stave u policijska kola u onog starog kjeca, stave u dvorište i kao imaju, jedni su policajci, a jedni su banditi. Sad oni nas stave da budemo mi kao banditi, ovi što su malo onako razdragani, što se više druže, a ovi što su onako zategnuti kod taj iz Beograda, oni su kao policija. I sad ja rekao, dobro, mislim, u redu, imamo svoje zadatke, šta te da uradimo, ali ajde mi malo idemo preko ovih zadataka, znaš, što, pa da bude zanimljivije, znaš, ta, i onako nam je dosadno. I sad ja tu njih izorganizujem kao da mi njima pokrademo sve pendreke, razumeš, i mi ukrademo tri pendreka, a ovaj bukvalno je zavezao pendrek svoj za sebe, da ne može da mu se odme, i sad tri pendreka smo mi ukrali u roku od par, ma ne znam da li sat vremena poslu, i sjećam se ja koliko sam ja bio, meni dosadno, ja gledam gde su one kamere, šta se radi u tom trenutku, i ja ti kad kamere nisu gledale u mene, ja ti sakrijem na jedno mjesto taj pendek. Nikad ne zaborav, završio se reality i meni dolazi jedan producent, brate, ajmo li te mi sam reći gde sakrio pendek, kao mi smo se kladili, nismo mogli da vidimo gde sakrio, onako, brate, vidiš, da možete mi sve da vidite, znaš, jer sam sakrio bio, baš je bila dobra fora. E onda šta smo radili, da, kao ajde mi, oni nas su nešto hapsili i zavežu ovog jednog kao za neku fioku, znaš, pa mi pobegnemo s tom fiokom isto kao stupa, to baš, pa to je cirkus. I onda oni ovog Enisa zavežu lisicama za ogradu i ne mogu da odvežu, slome ključ, dečko zavezan, brate, traje to par sati, zavezan on tu, kao nama šalju na sve u sobu, spušta euroletnu, ja. I ne možemo da izađemo dok ne dođu ljudi koji treba da ga odvežu. Bonsek da dođe. Traje to dva sata, mi nama dosadno, sedimo tamo, šta ću, pušta oni nas napolju. I oni dalje zavezani. Kako si ti zavezan? Nisam, kao nismo gledali. Ja izvadim neku turpiju.
odavde, ima snimak sve. Ja sam turpio ovdje, od vezaka. I počeo se radim, ja prebete, skače polo krebetu, šta je bilo, vi ne možete da odvežete. Kaki ste vi tu, razumeš, organizatori. Njima ne jasno šta ja uradim, ali ja stvarno ne znam, ja sam ono, znaš, turpio ovdje malo caknu po ne lisice i otvoriše se. I to je bio taj zadatak baš zanimljiv onako. Baš te hoće da pobjegneš. Da, a bio jedan zadatak isto da je bio Michael Jackson, da su oni mene stavili, tad sam ja bio baš u nekom padu, ta neka devojka što sam ja stavio s njom, onako se gotivio baš to, ona ispadne. Meni je onako teško palo kad je ona ispala i već sam, najveću sam krizu imao četvrtu nedelju. Četvrtu nedelju pa tamo negdje 70. Gdje mi je baš bilo, hoću da idem, ne mogu više, dosadno mi. I izbaci oni nju i kao da mene kao tu sad motivišu, kao da budem ja neki taj zadatak glavni. I sjećam se ja, u stvari nije, to je bilo pre toga je to bilo. Uglavnom sam ja bio kao da budem ja vođa, da uradimo koreografiju za pesmu Thriller. Michael Jackson. I kako sam se ja zategao bio tu da ih naučim. Mi smo to stvarno naučili dobro, ali tu je isto bilo, pa ova jedan neće da radi. Pa onda propada ti zadatak zbog nje i onda nemaš budžet za hranu, jasne, da sve što jasne. Treba. Bilo je stvarno onako zahtevno i ja nisam, i dan danas ne mogu da verujem da sam ja izdržao do kraja i da sam na kraju pobedio i onda ti neki momenti, ti emotivni tu, kad je to finale tamo bilo što sam ja gledao poslije kao snimke i ko se to sve snimao, sačuvao mi pa mi poklonio. Ko će se snimao? Da, on, kompletan, sve mi je, kompletan, sve mi je snimao. Svaku sekundu snimljenu. Ozbiljno. Sve. A znam misli 2009. Da, je to, da sam ja to uradio. Mislim, sve, to je sad je lako. Sve mi dao snimljene emisije, sve što postoji fajlo. E, a moram da te podsjetim. Završetak Velikog brata koji je Manuel teško podneo. Vidi, ne volim o tome da pričam jer će on ovo sigurno među prvima gledati, a ni to neće priznati. Ali Miki, to da se ne sjeća, ispričaj s početka to. Hoću da to ispričam, što da ne. To je bio trenutak kad su oni napravili foru, jer je on onako se tamo nešto non stop šalio, ispadao i bio je dosta mlad, 20 godina imao to vrijeme kad je bio tamo. I onako bio je zanimljiv ispad, neke non stop imao i to i Kasio, na primjer, u životu stvarno napravio neke iskorake za poštovanje i uspješanje i ovim putem ću da ga pozdravim, naravno. Dobili smo drugari. Oni su napravili foru kao da smo ispali mi svi, a da on ostao kao da pobedi. Ali kao fora. Pa zapravo je bilo cijela komplet... Lažno izbacivanje, to je stvarno bilo polufinale, predfinale. I on ostaje sam u kući. I ti snimci, ja vidim, brate, tamo mi sedimo u toj drugoj sobi, najmanje oni njih pustili na televizoru, razumiješ, da gledamo. I on čovjek, brate, ođa padne, nije mu dobro. Bukvalno ono, jer on sad, verovatno su mu u njemu bila razna osjećanja, da li je to istina, da li je istina, ali ostao si zadnji, druže, nema šta, razumeš, nije bilo, više je verovo u to, a neće on to da prizna, znaš. Yeah. Da, već da je rasporedio pare gdje idu. Da, on istečo ispred kao tamo, znaš, ispred kao da je pobedio, dole on njemu kao, znaš, ko, ti si još jedan finalista, kao, znaš, kao znao sam kao da se vi šalite, kao sam, znaš, i ta fora, mislim, meni je to ono, bilo tom zanimljivo, sad mi je to, ajde, nebitno, prošlo toliko vremena, ali on neće da, to da... Ali zamisli koji je to stres, zapravo, ti si, znači, pobedio u glavi, ti si osvojio 100.000 evra, ti si zapravo došao u trenutak kad se tvoj život menja, završava se, znači, ceo reality... tvojom pobedom, a i on je bio fudbaler i sigurno je bio onako, volio je da pobeđuje, sigurno. Da, bio... da, ne, veliki rivalitet među mene i njega je uvijek bio i na fudbalu posle i ovako u nekim stvarima. On je bio da on želeo pobedu. Igrao za Radnički. On uvijek ide na pobedu, kao što i ja uvijek ide na pobedu. Znači ja šta god radim, ja idem, znači meni je od fudbala ostala ta upornost i kad radim, meni je svaka žurka nova utakmica. Meni je svaka žurka, ja moram da odradim top. Ako ne odradim top, ja sam nezadovoljan. Znači mene ljudi stvarno zovu i uspješan sam u tome, to je postala neka druga tema kasnije gdje sam ja počeo da putujem kroz posao i to, ali ja sam uvijek ono, pobjeda i to je to. A ja moram da se vratim na početak. Ali prihvatim poraz, naravno, ako sam izgubio. Na početak. Ima još nekih o Velikom bratu. Da. Aha, na početak. Podsjeća to, ja ne znam, mogu da pogledam ovdje, ali mislim da sam ali, ja ovo što sam pominjao. Ne, znaš šta me zanima, pratim ja sve. Da nismo peterali Velikom bratu. Ne, kad je se pokvarila bubica, samo mi to ispričaj, pošto je nosila tvoj broj Srećan. Zapravo ti si tamo u karantinu dobio bubicu, jel tako? Ono je nosila broj 10. Jeste. Meni su dali 11, jer se nekome pokvarila bubica i ja sam... Kao da 11, jel tako? Da, jeste. Ušao sam kao 10, ja nosio bubicu 11. I ta je bubica je ostala kod mene na ovoj kući dan danas, da. A sve vrijeme je ta jedna bila. Kao... Ti moraš on stop da nosiš, da. Znam, nego... Samo menjaš baterije. Jasno. I onda kad je bio taj zadatak Michael Jackson,
ja sam za uspomenu, ja sam ja mislio ispadam ja već sljedeći vikend, ostavio tu neku kao rukavicu, kao uspomenu, ja sam je kao sreću, ja sam pobedio u zadatku, kao vođa nosio i do kraja sam je nosio, znači bukvalno i kad sam pobedio ona meni bila na ruci, kao neka majle, ono stoji kući ovaj, na jednom mjestu, ona kao onako, kao jedna uspomena iz toga i onaj mantil koji sam nosio tamo dan danas i dalje u tom stanju. Dobro da su vam dali to, kao da nije bilo rađa. Ne, ma tražio sam ja, ja sam jas, tražio. Pa dobro, ko pobednik možda tražiš. Ja. Tražio sam ono, da imam za uspomenu ipak, znaš. Ali, ali je to jedna uspomena onako jedna izuzetna i mnogo mi je se život poslije toga promenio, ali sam ja umeo da se nosim sa tim. Reci mi samo taj moment, kad si shvatio da si pobedio, ti si ostaješ sam u kući, ili tako da, neko? Da, miran, kao totalno sam bio miran, nisam pokazivo ni radost, ni tugu, mirno jedno ponašanje, imao sam u glavi, izgurao si nešto što je bilo možda i nemoguće ovdje, ponašao si se kako treba, fino, nemaš čega da se stidiš. Nije bila laka igra uopšte, ovaj, a ja sam tu igru živeo, taj život tu jednostavno. I onda sam izašao i video te svoje drage ljude i to mi je jedan neverovatan moment emotivni. Pre toga je ušao meni brat, par minuta pre toga, koji je u to vrijeme bio malo čak i deblji od mene, ja sam ja tamo smršao. I ja nekada ne zvore kako se ja njega podigo celo, ovako je digao, sam ga zagrlio. U to vrijeme je poželeo brata, znaš, nisi ga vidio toliko dana. Ovaj, poslije kad sam vidio napolju ovaj, sve te moje drugove. Ali najjače je kad oni tamo ono, prozivaju ko ispada od njih, šest ljudi i samo se čuje moje ime, svi ono skandiraju moje ime, toliko su oni bili buči napolju da sam ja vidio da je to nešto nenormalno i onda ti idu suze na oči, znaš, da to i ljudi tebe podržavaju, znači sigurno si bio da. Pravi. Ja se sjećam, bila jedna fora, ja sam tad bio prva godina faksa i znam jedan drugar iz Užica, mi smo bili zajedno na fakultetu, ali on nešto to da on nije toliko ni pratio, mi izlazi u Skalu, recimo, i to znao je ko si ti, sad fazon ono u taksiju u Beogradu i kao tad nekad, ali, ali bilo još početak, jesen, fazon, oktobar, taj neki prva faza. I kaže, pita ga taksista, kao, dak si Užicu, ovo ono, jel namijaš za Vladu? Ovaj kaže, kaki, kog Vladu? Kao, pa ovaj Vlada Arsić, da, kao velikom bratu, a, ma kao, pa navijam ja šta, kao, da, znaš, da, kao da, iz Užica. Da, da, ovaj, ljudi su se nazivali, ono, i za grad. Bilo je to ali ja sam praćeno. Toliko ponosno pričao o svom gradu i o da, tome, i o tom se, mom poslu dole i o Skali, gde su me jednom zvali, rekli, nemoj više pričati kao o tome, znaš, pretervuješ, znaš, kao, da, pomeri, sećam se, da, mirati, pa znaš, ali mi je ostalo to neko lokal. Pa pomenio si Zlatibor. Jes, ono, a vidi, Zlatibor, vidi, ja kao dete, kad krenem ka Zlatiboru, meni je to bilo neka promjena u meni, kao da idem ne znam ja gde. Ja sam Zlatibor uvek voleo, obožavao, imali smo tu neke prijatelje koji su imali vikend, mi smo često dolazili kod njih, a i ovako na dan, na ručak, roditelji su nas dovodili, ja nisam nikad stvarno skijao i zbog toga nisam dolazio, ali sam obožavao da dolazi na Zlatibor. I onda kad sam upoznao moju sadašnju ženu, tada devojku, mi smo zajednički neki život započeli baš tu na Zlatiboru i do prošle godine smo tu živeli, došlo sada, vratili smo se mislim na temu Zlatibora, ja sam uvek voleo i uvek sam se vraćao i čak planirao nekad kad budem bio stariji da dođem tu, jer je meni ovdje nekako srce na mjestu, ne znam, mislim ne smatram Zlatibor nešto drugačije od tog mog tu kraja odakle sam ja, nego smatram da sam ja odatle, znači volim Zlatibor i uvijek sam ga voleo i dolazio sam stalno tu i dolazit ću, to je neko moje osjećanje u meni, znači ko još kao dete kad sam dolazio tu obožavao sam. Zato si ti pravi lik za Zlatiborski podcast. Pa eto, znaš što sam kocito, brat. Dobro, nije, ni da nisi kocito vrta, ako... Ja imamo tu neku posebnu relaciju. Zanima me nešto, a kaže Joka u podcastu kod nas da je najveća trauma kad počne da je preskače CD, ona kaže počne da mi preskače CD, to je nekad bilo najveća trauma. Ovaj, koja je tvoja najveća trauma iz sveta DJinga? Kad se sad setim, vidi, pitanje je dobro, zaboravili smo ga, to je bilo kad sam radio u Skali, sećam se ja u to vrijeme, vozio sam nekog žutog Juga, novog, deda mi ga kupio kad sam položio vožnju. I hvala mu na tome, tad sam u to vrijeme naučio baš dobro da vozim, što mi je kasnije i da kažeš vožnja bila mnogo bitna za ovaj moj dalji posao. I sjećam se ja, to je bila ta možda drugo leto kako ja radim dole u Skali. I ono u noći, sjećam se ja, puštam ja muziku i u tom trenutku bila neka pesma Mina, ona ljubav kao pesma. I pre toga na jednoj stranoj pesmi, meni je malo zabagovao, znaš,
na par trenutaka i nastavilo je kao da radi, ali u jednom momentu vidim ja uhvati se za ono ljubav, ljubav i ponavlja ljubav, već ljudi vide na to nešto nije uredno, na stranu nije baš izgledalo tako, znaš. Sjetim se ja, vrate, meni tu su neke devojčice donosilo to vreme nekog pevača, nikad nisam čuo za njega, neki Alen na srcu kvar, neka pesma, ja gdje da pustim Alen Muković na srcu kvar, ne znam šta je to, brate, gdje da pustim skvar. I on je kao, meni, do te mene su bilo, evo donali su ti mi na CD-u, poslušaj pa pusti. Ja nisam teo ni da slušam, ostavio ja tu pored, znaš, i neki diskmen je bio tu, ja brže onaj diskmen izvadi se, one miksete, mala ona banana, ubacim ja, brate, taj neki CD, ja nisam ni znao koji je, samo sam ga ubacio. Pa bile su cecine pesme neke tada. Ne, to je posle tema. Ja ostavljam taj CD tu. I izlazi Jarko Mirko, bio taj DJ drugar, ovaj, slučajno je bio tu. Ako sam pratiti ovaj diskmen, ja moram se vratiti dok ovaj CD. Ja nisam znao da ima jedna ili dve pesme na njemu, šta se dešava. I ja, brate, onda bio drveni most onaj onda, jednosmerno. Ja preko jednosmerne kući, i zovem tog istog druga Miloša, kod koga smo pravili na gajbi. Sjećam se kući, što sam ti pomenuo. Ja zovem, ne javlja se čovjek, zove njegovu majku, rekao, izvinite, ja moram da odzove kompjuter moj, prestao da radi, u sred žurke sam, to je bilo negdje oko 15 do 12, sad 2 se radi. I ja ulazim, on spava, ono leže, brate, gore. Ja, skači je kompjuter, nosim ga na leđima, slušam. I samo molim Boga da ima ceca, 2006. album, onaj, kad je izašao, to je bilo, po stvari to je bilo to leto, 2006. Lepi grome moj. Leto, da, lepi grome moj, Manta i one sve neče, pesmer su bile, album bili sve hitovi. I ja ulazim kroz skalu, nosim ga kompjuter ovako, brate, kroz one ljude, pomeram, a ono svi gore ruke, ti si, vi, znaš. Ja ono, zapustim onaj kompjuter, da se da padne na mene, neko ja ovo neću da puštam, ono ljudi u transu, da, smešno. I ja ništa, ono, prikači, samo molim Boga da ima ceca, jo, ima ceca, i onda kreće žurka, i odradih ja iz Vukog maksima. A taj neki osjećaj tog straha i tog nekog momenta gde si ti te ljude izdao, a nisi kriv, nego mašina, i me je navelo da u buduće budemo prezni, da imam neku opciju drugu, ja, ili... Ja sam da backupuješ nekako. A opet i lokal mora da ima neki backup, znaš, i ozbiljnje, mislim, klubovi uvek imaju još jednu opremu pored ili kompjuter ili nešto, neki način, ali to je baš bilo stresno u tom trenutku. Ja, znaš li ti da smo kad to preživiš, izvini, posle toga ti neke stvari budu ovako smeše. A znaš li da smo sedeli s Alenom Mukovićem, popili piće? Pa znam kasnije, da, znam da to, ali to je tad u to vrijeme bilo, ne, koliko je bilo rigorozno u to vrijeme što se tiče muzike, sećam se, znači 2005. Sina Sakić imao album Lepa do bola, umreću s osmehom, Život da stane, ne sme, čini mi se. Bila je ona pesma što su poslije obrađivali. Ja, ovo dvoje, Ivana, da se opet rodim. To je taj album bio. Sjećam se, mi pravimo sastanak na temu da li da puštamo Lepa do bola, jer nije Sina Sakić za diskoteku. To je toliko bilo rigorozno. Mi smo muzički u to vrijeme tako bili zahtevni. Užice je bio tako grad gdje, na primjer, neke pesme, znaš, nisu bile, znaš, da se puštaju u gradu. Pazi, Sina Sakić, vrhunski pevač, vrhunske pesme narodne. Ali mi smo u to vrijeme bili, ja obožavam, lično, znaje ko se. Ali mi smo pravili sastanak da li se pušta Lepa do bola. Toliko smo bili u to vrijeme mi rigorozni. Kad pogledam danas i ovi klinci, DJ-vi, kod njih sve može. Znači oni neće ni da narazmisle. Sve što je izašlo, sve može, sve što ti traže može, i onda ti gubiš identitetu i kao DJ i kao ta struktura koja tu izlazi, ona loše dobija. Znači ako ti kao neko ko si tu rezident i tu si, ti treba da se trudiš da ljudima ponudiš nešto kvalitetno i najbolje. Jasno. Bilo rigorozno baš. Prvi taj nastup nakon izlaska iz Velikog brata, čekaj, to je bilo ono kao da bude i nova godina kad je, kako je to bilo? 30. sam ja pobedio, a 31. sećam se, je bila nova godina, ja sam bio najavljen kao DJ u skali, ja to nisam imao pojma. Ono što ljudi pričaju, ja, meni završio neko duđen, završio mi neko dizađen da pobedim, da ovo to nema veze s mozgom. Znači, to su sve nebuloze, ispričao sam vam istinu da sam ja bio informisan da ja ne ulazim, jer kako će me neko završiti kad ja ne ulazim. Ušla devojka pre tebe u karantine, onda su oni to promijenili zbog tog psihologa koji je mene 31. decembra, kad sam putovao iz Beograda ka Užicu, zvao i čestitao mi na pobedi, rekao mi da sam ja ušao zbog njega, jer on procenio da sam ja osoba koja može mnogo stvari da izdrži i da iznese na pravi način. I prvi I moj nastup... I tražio svoj deo od 100.000. Nije. Ja sam izašao i došao sam tu, oni su mene objavili da radim novu godinu, ja sam njima rekao, kako ja da radim, nisam bio tu toliko, ba odradit ćeš ti ovo, ono. Iskreno, ja sam bio tada u toj euforiji,
ludilo, to je bilo nemoguće. Ristan je bio dole, sećam se, ja ulazim u Skalon i puštaju Svet voli pobednike u mom gradu, u tom mom klubu, ono, ljudi, euforija, svi mi čestitaju, svi ponosi na mene, ali najveći utisak na mene ostavilo, sećam se, nisam se šišao, imao dugu kosu, meni kosa baš dugačka bila u to vreme, ali onako, znaš, sećam se, ja otišao kod mime moje frizerke, naše drugarice u vreme da je pozdravimo, ja odlazim prvo kod nje da se sredim, i onda da idem da radim. I ceo grad izlepio mojim posterima, znaš, kao da je neka ono kampanja, znaš. Ja ne mogu da vjerujem. I oni su toliko mene tada podržali i u svemu tome. I da, je bilo nekako i organizo, mislim, ne možemo da kažemo organizo, ali sve. Realno jeste bilo da ti da se glasa za jeste, tebe. Jeste, baš su oni dali kontest na to da se ja pomognem što se tiče glasova i toga. Jer su i novine pisale da sam ja favorit i to moje ponašanje ukazalo da ja imam šansu da pobedim i da je mene moj grad i svi ljudi koji su me podržali su uticali na to da ja pobedim kroz te glasove. Iako moje ponašanje je bilo jedno, a opet sa glasovi su nešto opet što zavisi dosta od toga. A da li imaš informaciju, pošto si ti i Enis ste bili posljednji, koja je razlika bila u glasovima? Meni je to rekao u to vrijeme taj direktor tamo Emotiona, ali ja ću zaboraviti, on mi neku cifru nekih, da li je pominjao neke 3000 ili nešto. Bila je neka razlika poprilična, ali davno je bilo, znači 2000... A koliko li je ljudi glasalo uopšte? Nemam pojma, to ja nemam te podatke, ne mogu da imam, ali rekao mi je da je bila ubedljiva pobjeda u to vrijeme moja, tako da su oni bili ponosni na moje ponašanje i sve to. Ali na primjer, poslije toga se desilo da je na primjer Ristan, mene kao menadžer tada u to vrijeme moj, koji je meni mnogo pomogao prvenstveno oko vožnje, oko tih nekih gradova, je znaš, da bude ti mirna glava i za nastupe i za vožnju, on je meni mnogo pomogao u to vrijeme, ja sam za to zahvalan i revanširao sam se ja njemu uvijek kroz neke stvari ovako i bez obzira što je on radio sa mnom. Sećam se da su mi dogovorili da odradim neku pesmu ja i on u to vrijeme i mi smo to snimili, odradili spot. Ja odem tamo u Emotion i kažem njima, možete vi ovo da pustite u emisiji, vaša ljubavna je pesma za sve za ljubav, sam pustite spot, eto da meni je to reklama. Ne igra nama to sada. Bukvalno su me ono iskulirali na prvu, bukvalno ih nije zanimalo. Kažem ti, taj svijet svega toga je malo surov i nije to sve tako kao što izgleda. Znači, a i smiješnih ima mnogo stvari. Ja sam, na primjer, tad u to vrijeme sećam se jedan drugi iz Užica meni kao, ej brate, kao treba kupiš sad kola, znaš, izašao si, a ja ono imam mogućnosti da biram. E sad ja ono, u svojoj glavi skroman, opet ne treba ni ponašati se pokondireno, jer nikad nisam bio to, ružno je, a i nisam stvarno nikad bio takav. I kao, ja imam tamo audio kao jednog kao prijatelja što drži, vodim te kao u njihovo predstavništvo da kupiš kola. Sjećam se, ja došao tamo, kad brate, onaj direktor meni kaže, čestitam ti na pobedi, drago mi što si došao baš kod nas, šta ćeš da kupiš? Pa oko nekog pola. A kog pola, kad ljudi gledaju, kao voziš pola, ti pobedi u realitiju tamo, svi te gledaju sad kako se ponašaš i to, naš aktuelan si. Ma, rekao, mene to ne zanima, ja kažem, rekao, polu, ma kao nemamo i pola, imamo golfa. To je bio valjda šestica ili A3 Audi. Ma rekao, A3 meni sam snova, rekao, da ja to da kupim. Ma kao samo idi dole, vidi, kao to je to. Ja odem i dogovorim, ja s njima, oni meni daju neke super uslove, ja to normalno sve. Što sam pomenuo, taj auto, što je bilo smiješno. Izlazim ja iz tog salona, to paparaci došli slikaju. Naš, dobili informacije. Ja tamo s ovim drugom, rastajemo se kod studentskog, onog tamo studenjaka, kao paparaci, kaže, druže, jel te ne mrzi kao da samo izađeš ovdje kao pomeraš kontejner, to ti je naslovna strana. Kakva druže naslovna strana? Kao ti pomeraš kontejner da se, ti pomeraš kontejner da se parkiraš. Marko majstere, mene takav ne zanima naslovna strana, kakav kontejner, ajde samo ti svojim putem. Ja sednem u auto i odem. Mene nikad to nije ložilo da ja budem u novinama po svaku cenu, jer to ide na taj način. Što se više mlatiš, što se više nešto eksponiraš na neke te stvari, mene to ne interesuje. Znači ja nisam čovjek u tom fazonu, ja volim da se pokazujem svojim delima i svojim radom i lepim nekim stvarima. Ali to je bilo, znaš šta je. Onda sjećam se, krenemo tada s tim autom, povezam ja tu Miru iz Užica, mi sad u to vrijeme su baš ono išli na te žurke i družili i još je bio neko s nama, taj jedan moj drug i još jedna drugarica i sjećam se ja s onim autom gore, išlo se Ibarskom magistralom, vozim ja gore onako malo brže, policija tu, znaš, kao stani kao, znaš, to tako vođeš brzo, bar ako nisam puno brzo, malo, to si ti, kaže mi ne, ne Miro, kao da, Miro, izađi da slikam, sad o mene pusti tu zbog Mire, znaš, aj čao, nastavljamo mi dalje, i onda najjedna, koliko bi je to tamo, to teško palo, poslije bilo smešno. U Požezi, ja kreće da petiče na ispreki danoj, i sad je ovamo puna linija, nisam mogu da stigne, i završa na punom, i jedan ako policaj, krupni, izlazi meni kao, znaš, kao,
znaš šta ću raditi ako znam. Jako, druže, izvini, stvarno sam bio u realityu, ovaj, 100 dana zatvoren, malo se još i navikao na vožu, nisam dugo vozio, bio sam tamo u kući zatvoren toliko dana i sad malo navikao se na vožu. Ko ti čero ideš tamo? Dobro, ti nekako. Ohladi me na keca, pa ja probao, da. Dobar pokušaj. A sam imao mnogo situacija gdje sam, na primjer, imao benefite. Gore, gdje se u Višegradu, na primjer, snimi me kamera, sam prešao 25 na sad, čovjek izađe, prepozna me, zove, kaže, izvinite, ovdje kao, zaustavili smo, na primjer, njega kao možemo da pustimo, oni dozvole. Naprijed tamo narod po Bosni, celoj teritoriji tamo Bosne Republike Srpske, naprijed tamo sam najviše radio i dan danas i s njima stvarno imam tako dobru saradnju i uvek sam tamo voleo da idem i po svim tim gradovima, stvarno mi je bilo sjajno što se tiče toga. Ali, svakim si ostao najbolji što se tiče tadašnjih kolega, učesnika? Pa, Đorđe iz Banja Luke, on mi je po najbolji drug, blizanci Manuel, sa njima, eto, s Mirom se povremeno čujem, Jovana, taj iz Kraljeva, to je taj neki krug ljudi. Čujemo se, imamo neka i grupa da mi razmenimo neke slike, pa ko je dobio decu, pa te neke teme i tako, znaš, ostali smo okej, okay, do dana danas. Rekao si malo pre da pomenuo si ga Karlo Zagorac i ti ste možda, iako niste ostali u nekim odnosima, ali ste možda neki primjeri što, da ste iskoristili taj show za vaše poslove kasnije. On je uspešan frizer, ono, čuo sam, de facto, i ti si napravio svoju karijeru. Kako su bili ti nastupi posle toga, koliko je na ljude, na menadžere, na te ljude, da, koji prave, organizuju, uticalo to što si bio tamo? Da, moram ovo da kažem. Ti dobiješ tada svojih 5 minuta slave, u pravom smislu reči. Ja ne mogu to da uporedim. Ja mislim da si ti u tom trenutku, u to vrijeme, tog velikog brata, ti si tih 7-8 dana popularniji od bilo kog pevača, fudbalera. To traje kratko. Ali taj neki zenit te popularnosti, ta ekspanzija, pozivi novinara, to je takav neka presija da sam ja teo da pobegnem. Stvarno je bilo naporno, tih prvih 7 dana. Šta se desilo? Oni su prvi put, mimo ostalih stvari, mjesec dana poslije toga ubacili VIP, taj jedan veliki brat, gdje se o nama već počelo slabije da priča, jer su ovo bili poznate ličnosti, zanimljivi učesnici, i oni su nama malo tu napravili lošu stvar, ali ja sam znao šta ja hoću, zbog čega sam ja to uradio. Prvo sam otišao, kupio sam tu opremu profesionalno u Beogradu, šta mi je trebalo novo. I od tog novca, od nagrade? Pa od dnevnica, iskreno, od dnevnica. Nagrada još nije bila legla, ja sam od dnevnica kupio. A čekaj, imali ste dnevnice? Da, mi smo imali sitne dnevnice, tu, ono, bilo je 100 eura sedmično. Aha. 100 eura sedmično i kostane do kraja nekih tipa 1500, koliko je bilo, nemam pojma, tako, nebitno. Ja sam kupio tu opremu, bio odmah i prepakovao stari kompjuter, to da imam sve što mi treba, i sad moj prvi nastup je bio u Skali, taj što sam odradio po izlasku, i odradio sam par noći tu, posle sam otišao malo da odmorim i onda sam krenuo da radim nastupe koje je meni dogovarao Ristan. Meni sad ovo iz ove perspektive deluje malo čudno. Ja sam bio ubeđen da će to teško ići sa početka, jer tad nije kao sad postojalo, naš Instagram. Izvini, Ristan je isto, da kažemo, čovjek koji se bavio, koji se bavio i snimanjem, produkcijom, raznom i to. Ja sam njega pitao da on meni bude menadžer, nije on se meni nudio, mi smo se baš dobro poznavali i on je meni čak dosta i muzike dao, jer on ima veliku arhivu tada nekada, kad je držao radio u Užicu, i na Zlatiboru je također držao radio. I sećam se, on je meni postao menadžer tada i on je meni dogovarao. I prvi moj nastup je bio u Bačkoj Topoli, tamo 20, možda 9 ili 20 neki tamo kraj januara, gde sam ja u punoj toj diskoteci odradio. I ova anegdota je stasanija, ko se to možda i ne zna. Sjećam se ja tu, brate, oko mene ljudi, non stop slikanje, ekspanzija, ja radim. Onako, ne mogu baš ni da radim, kolika je oko toga svega bila, da kažeš, neka presija. I sjećam se ja, telefon sam imao neki tada u to vrijeme, koji sam i kad sam pošao kući ostavio tamo u tom karantinu, dobar onako bio telefon. Vidim, ja nemam meni nigde telefona. Šta je ovo, nema? I sad taj drug što je bio posljednik u tom nastupu, to neki njegovi prijatelji gore bili, kad ne brini se, kad ništa, brate, sad ću ja zvati iz zone, mi tu preko nekih tog, iz Užica neki je bio čovjek koji imao jake veze u SUP-u, i oni ti krenu da lociraju moj telefon. I poslije nekih možda 2-3 dana ispostavi se da je meni konobar ukrao telefon iz kluba, i koji kad su uhapsili, kad su došli, kao rekao, pa on uzeo 100.000, šta će njemu telefon? Taj je bio komentar, znaš, a meni telefon, ono, svi brojevi tu sve, i sad da mi je se vratilo tu i taj broj sam blokirao, imao sam ga kasnije, taj broj koristim ceo život isti.
Ali to je bila ta situacija po čemu poneslavno sam pamtio malo tu noć. Čak sam i na mikrofon rekao, ko je to htio da uradi, ne može me poremeti, ja ću večeras napraviti najbolje žurku u vašem gradu, jer ja sam takav, znaš, ne dozvoljavam da me poremeti ništa, idem ja sad da odradim, pa poslije ćemo da vidimo šta ćemo, znaš. Tako da to nisam ni planirao da ispričam, sad sam se setio, eto, kad se me pitao koji ti je prvi nastup. Poslije toga krenulo je to da se putuje po raznim gradovima, velikim i malim, po Srbiji najviše. I radio sam u Nišu jednu ogromnu diskoteci u to vrijeme, Spark, pa sećam se, to je krenulo svaki vikend, negde si radio, znaš, i mi smo tu neku cenu formirali, ja i on, tada, već sećam se ja, i prije toga, 5. januara mene zovu sa šetališta iz Budve, kao jedan klub, kao čovjek, kao da radiš kod mene cijelu sezonu, nudim ti toliko i toliko, mora u Budve, da, jer ako ne mogu, ja ti obećam sada, ja ne znam, daleko je leto, znaš, da vidim kako će mi ići ovo, znaš, on je neku ponudio cenu koja u to vrijeme 10 puta veća nego koja je moja bila, ajde da kažem možda 5, ali ja sam zarađivo i više tada, znaš, ajde da vidim kako će da ide, pa ćemo se dogovoriti. I onda sam ja njemu rekao, ja mnogo bolje mi ide ovako da radim po različitim gradovima, ne bi se vezivo za jedan lokal, hoću da tako radim i ništa, mi smo ostali u okej odnosima, ali sam ja to leto u Budvi radio onako povremeno, znaš, neke lokale, imao sam jedan lokal u Budvi, jedan u Baru, jedan u Sutomoru, jedan u Herceg Novom, Trebinju, i tako sam ja od Trebinja sam počeo polako da radim i više grada tamo po teritoriji cijele, da kažeš, Bosne, i zavoleo sam tamo da radim najviše po svim tim gradovima gdje sam, da kažeš, najbolje prolazio, tako da, da tamo sam radio najviše, pa Crna Gora, i onda sam prvi put u Beču nastupio te 2011. početkom godine u jednoj baš velikoj poznatoj diskoteci, pa sam imao ponudu da ostane tamo da živim, mene to ne interesovalo u to vrijeme. Ponudio bi taj čovjek, kao, ajde dođe ovdje, završit ćemo ti mi i papire, i to ja nisam hteo, samo sad ovako putovo, išao po raznim gradovima i tako sam rekao tu svoju priču. E onda sam počeo mnogo više taj mikrofon da koristim, da na taj način dižem atmosferu, da radim na svom radu, i to mi je bio cilj. Da budeš baš ono što kažu master of ceremony MC, jest, ono jest. Što je... Da ti mikrofonom napravim neku razliku, da podignem atmosferu, ali da ne smaram, da ne pozdravljam ja sad ljude, ovo ono, nego da napravim neki uvod u neke pesme, što meni kažu neki mađi DJ-vi, kao ti pustiš neku pesmu, 100 puta bude bolja reakcija nego kad je mi pustimo neku onako 10. pesmu, pa reku najavim je, znaš, između neka 2 hita je ubaciš, evo jedan i savjet mlađima, znaš kako to ide, ako hoćeš neku pesmu da probaš, pustiš između 2 hita, to je pravilo neko da kažeš. I onda sam radio sa mnogo nekih poznatih pevača, kroz to upoznao ih ovako i nisam radio s njima, pa bila situacija bukvalno gdje oni su htjeli da se upoznaju sa mnom, jer sam ja bio to vrijeme popularan. Znači toliko je to bilo, jer je to bilo nešto novo. Čak i neke baš zvezde, pevači su bukvalno mene pozdravljali tu u prepunim diskotekama da sam ja dolazio kao gost, što je meni bilo nepojmivo, bukvalno Trocadero, Budva dole, meni kaže brat kao Acu Pević, ono, peva i on pozva za brata Arsu, ajmo Željko, brate moj, pozva za brata, pa znači koga vam pozva, ja kažem koga, pa kažem Željko Bradović kao u Separeu. Pojma, znaš, hvala mu naravno, ali to je do te mere bilo, ne, znaš, mene su ljudi u to vrijeme cenili zbog tog ponašanja, a sad neko izađe iz realitija, gledaju ga kao idiota. Yeah. Nikad neću zaboraviti, ja odvezem auto da mi se pere u moj kraj gore, Stari Grad, pored moje škole perionica. Izlazim ja, to ti je bukvalno sam doživio to neku popularnost koju ne znam da li bi kao fudbaler doživio, znači ono što sam ja želeo da bude. Izlazim ja iz perionice, plaćam onom komši i neka deca onda iz škole ne iduše, kao da ja dam ima autogram. Ja dajem autogram, mislim, isti onaj čovjek koji sam bio pre 6 mjeseci, 7, šta ja da dajem autogram, iskreno vam kažem, zna ko se kakav sam pre svega. Ja uzmem, potpišem, međutim tu se prijatelju spoje 2 smjene. Ja ako nisam napisao 300 autograma i sad ne možda neko me napiš, daj meni, ja potpisujem auta, jer čovjek pa nisam Del Piero, kako ja da dajem autograma, sam bio veliko bratu smešao, ali to je stvarno bilo tako, pa ajde slikaš sa mnom, pa ajde, znaš, to je dugo trajalo, znaš, taj moment oko slikanja, ali popularnost ta i to po meni, znaš, prođe to, znaš, a meni nije bio ni cilj da budem ja sad popularan konstantno kroz neke gluposti, znaš, možda sam trebao da snimam pesme i to, ali mene je bilo sramota, iskreno. Ja nikad ne zaboraviti 2010. ja u Bečićima dole neka plaža, Dena Žurka, i prilazi meni MC Stojan, mi se upoznajemo sad u tom trenutku, i bila Vanessa, ona pevačica, Plavi haos. Sad je, da, tu oni kao, znaš, bio piće, ja tu s njima, onako neka priča, kaže, Zemo, pa samo bre dijaspora, šta radiš ovuda, kao samo dijaspora, kaka druže, dijaspora, sad ja smatram dijaspora je samo neka muzika, onako, malo
teža, da kažeš, onako malo... Sirovija. Sirovija. Ma samo, bre, ja spavam, Marko, brate, ja poštujem tvoj uspeh, ti se trudiš, ali ja ne mogu da radim takvu muziku, ne smatram muziku na taj način, razumeš, u to vrijeme, ja nisam uopšte gledao to kako on je otišao negdje gore, vrat, odradio, video šta oni vole, on je radio šta oni vole i da, radio pun, to na pravi to način, čovjek napravi uspeh i ja svači uspeh poštujem ko radi dostojanstveno, ali ko radi sad neke gluposti tu, razumeš me, dok nastupa i pravi neki cirkus, meni se to ne dopada. Ipak je muzika za mene neka doza umetnosti, znači moraš da radiš nešto što je lepo, a ne sad daj sve može, znaš. Ali to je bila isto situacija jedna gde sam ja razmišljao da, znaš, trebao bi ja da možda nešto snimam da bi otišao na neki viši nivo, da. Ali jednostavno... A zašto to, za kako, mislim to... Zašto nisam? Da. Pa sad, nekako ti objasnim, znači bazirao sam se samo na rad. Jesi sigurno da se eksperimentiso nešto? Da, ja nisam producent. Aha. Za mene jedno je biti producent, jedno je biti DJ, ko što je jedno biti pevač, jedno je biti tekstopisac ili tvorac muzike. Znači ja nisam, mislim da nisam nadaren za to, nisam nikad ni probao to da radim. E sad da odem ja kod koncerta napraviti meni pesmu, da li će on napraviti šta se meni sviđa, da li će on mene pogoditi, da li ću ja to iznijeti na pravi način, pritom ja nisam pevač nego MC sam, kakvi se bave muzikom i šta su uradili, sigurno da sam ja mogao to odlično da uradim. Ali jednostavno ja trajem toliko godina, 18 godina se bavim ovim poslom, putujem već 13, gdje sam obišao najjače klubove Evrope, pogotovo sad kad se je preselio gore i ovako i dan danas radim i putujem i neke reference koje ja imam iz posla gdje sam sve radio je to da sam ja zadovoljan svojim kontinuitetom, što ja od toga stvarno kvalitetno živim, bavim se time i volim to da radim. Tako da... I tih 18 godina možemo reći da imaš isti neki stil, isti neki fazon koji se držiš. Da, samo što, na primjer, menja se, na primjer, u Crnogori dole kad sam radio letnje sezone i te dnevne žurke po kojima sam bio posebno poznat, ja sam radio mnogo više stranu muziku. Aha. I ja volim stranu muziku, ali došlo je vrijeme da se ona sve manje manje sluša. Tako da ja volim stranu muziku i onda sam je forsirao uvijek kad mogu. A sad, na primjer, ima situacija, ja uvijek govorim, samo nisam radio još u pustinji, što, desi se, neki moji prijatelji otvaraju autoservis u Beogradu, i zovem ljudi, radim otvaranje autoservisa u autoservisu. Znaš, ako šta da vam puštam, ja, u autoservis, to će biti sve muškarci, pa ne, i mi onako, daš, tu, napravi gasolina smo, i ostalo. Kafansko večer, brate, napravi smo mi, bilo top, znaš, baš bilo dobro, i malo je radi se, pa me zove čovjek da mu radim, prvi rođendan ćerci. Pa rekao, de, a dobri smo, baš onako radili smo, sarađivali kod slubove, rekao, de da radim, brate, prvi rođen, da li ću moći, pa sam i to odradio, to, mnogo svadbi, mnogo nekih rođendana, raznih dešavanja je bilo, znaš, i s tih putovanja, verujem, ja sam sigurno prešao kroz posao preko 800 i nešto hiljada kilometara, uglavnom idem autom, putujem, pretežno sam, imao sam tu neke drugare koji su me vozili, koji su išli sa mnom, pomagali mi, ali evo jedna situacija, radimo mi u Nikšiću neki radni dan, i ono, zimsko vrijeme, ali nije snijeg. Hladno. Odadimo mi to večer u toj diskoteci, baš dobro jednoj u Nikšiću i vraćamo se ovamo preko Pružina. Treba da idemo. I nikada neću zaboraviti. Idemo mi, izlazimo iz diskoteke, to je snijeg sigurno pola metra. A ušli smo, nije bilo ništa. Idemo mi gore i sad ta dva druga su bila moja Pana i Kalava, baš dobri moji drugari sa mnom u autu i sad oni tu ono, izlaska pevaju i dalje, vesela neka priča, sad nas idu neki hitovi tu stari. Ja ne znam što sam ja tu krenuo da se nešto igram s autom, a ja sam stvarno snežni vozač, gore moja ulica Majdanska, Sankanje, to je bilo, znači, bukvalo kao Salpa da silaziš. I mi smo to naučili tamo, znaš, da voziš po snijegu i sve super, znaš, obožavali smo to. I ja ti krenem malo s ovim autom, ovdje šala, onako pozitivno odrađeno večer, sve, i meni ti se auto nešto, on je zaplesao, i ja vidim da ja nemam kontrole nad tim autom. I ne znam šta da radim, bukvalno vidi, ja sam bio smiren u glavi, ali vidim da nemam rješenje. Jer ako ja još da probam da dignem ručnu, možda mi ona nešto bude pomogla, jer auto je išao možda nekih 80, ali to valjda kako je uhvatilo, znaš, taj snijeg, to klizavo, imao sam vrhunske gume, ali ne vredi. Brzo sam išao u stvari. Ja ti, druže, uzmem, podignem ručnu, on se okrene, ono, znaš, za 180 stepeni i ja spustim ručnu. I rikvercom, pređemo preko bankine. I zadnji točak. Preko bankine, jedan u vazduh, a prednji dole. Znači, ja u tom što nisam udario. On je od onih smetova, kako su oni čistili put. Samo on je samo prešao i propao gore. I sad mi ne znamo gde ćemo. To je mrkli mrak, 5 ujutru, Plužine, Nikšić, put. Nema ničega, nikoga. Ja zovem ove iz diskoteke, ne javljaju se, taj neki menadžer, jedan mi se javi, zovi mi policiju, zovi nekoga da nam pomogne, zaglavili smo se, nemamo gde. Ja nek uzmem onu dizalicu za auto da proba da je poturim, tamo je spogodno kamenja, da ga dignem,
da nešto probam, a nema šanse, ne može. Visoko, da, bankina baš je visoka bila. I samo jedan točak preko nje. Ali ja sam imao veru neku da ćemo moći da nastavimo dalje, znaš. Ja uvijek gledam pozitivno, da nije ništa bilo sad nešto mehanički da ne može. Jer nisam ni ostio udarac, ja nisam udario auto, nisam prešao i to je Bog nas je sam spasio. I sjećam se, ja vidim, ja nema ni policije, prošlo već ono -10, brate, ovaj drug zima me daje moju jaknu, skidam, da bude toplije, neka situacija, konfuzna, total. Vidim ja neka svjetla iz neke daljine idu, znaš, šta je ovo sad, znaš, iz taj kombi. I ako ljudi pomagajte, reku, ako možete malo da probamo da ovaj auto podignemo, da izađu, ali opet je auto podići. Kad ono košarkaši Mornara iz bara, ide s nekog gostovanja, negdje bili u Sarajevu, i zađeš je, brate, podigoš na auto, kada ga nije bilo, ja ga, siđok, ja reku, hvala vam, radim ja često u baru, svratite, javite mi se da pijemo piće, i došao jedan dečko, javio mi se, postovao, to je bila scena, nestaje, ja sveđa se, dolazim u Užice pred crkvu, prvo sam otišao u crkvu, pa onda sam otišao kod majstora da mi čisto pregleda da li se u redu sa autom. Tih je putovanja, često govorim, samo mi još nije izletale ove afričke neke životinje, brate, preko puta, šta sve nisam viđao noću tako kad idem i to u tim. Ali ili uvijek ide neko s tobom? Obično putujem noću jer mi je tako bolje i lakše, ne pijem alkohol i onda pripremim se za to. Inače, bilo je par drugara koji su mi pomagali oko vožnje, ali zadnje vrijeme, pogotovo kad se preselio u Sloveniju, kad gore živim, sve idem sam. Sam. Koliko si kilometara prešao, otprilike? Preko 800 hiljada. Moje neko mišljenje, preko 800 hiljada što sam prešao. A možda je Milka zgaže. Pa po autima, koje sam imao aute, koliko sam ih promijenio, koliko su imali kilometara, to je... Znači kao tri puta odavde do mjeseca. To je ta kilometraža. Ti baratar sa podacima. Ja ne znam, ja isto, bukvalno. Pa, ne znam šta si rekao. Ne, ja nemam, ja sam s matematikom tanak, ja to priznajem, tako da... Kamo sreće da smo rođeni malo ranije, pa mogo si da kupiš Mercedesa nekog i dan danas bi ti trajao, taman. Da, moguće, ali sabirao sam na gorivo do sad, koliko je to otišlo, to je nestvaran podatak. Reci mi, koliko je žurki za tebe ovako sad, u ovom trenutku, možeš li ono otprilike da kažeš? Ono što sam ja sabirao, što sam taj period da sam radio 4 puta sedmično, na primjer, tih 3,5 godine u Užicu u Skali, pa onda vikendi, na primjer, u godini imaš, kada radiš vikende, 96 dana otprilike radnih, pa sam onda sabirao te letnje sezone da sam budvi znao da odradim za leto, znao sam da odradim 55 dnevnih žurki, i 50 noći, znači u tih 2 mjeseca to je bilo, znači ako 2 mjeseca ima 60 dana, znači ja sam blizu da sam radio svaki dan i noć, znači čak je imalo negdje dodaviš i svaki dnev žurku, a noćnik malo sam nešto preskakao da malo čisto uzmem da odmorim. Imao sam jednu situaciju kad sam jednom danu radio 3 žurke, naprimjer radim dnevnu na plaži, noćno radim na šetalištu u Budvi. Da, to je do jedan. I onda idem u Herceg Novi da radim u Labambu, kazni mi kažem, dođi, kaže, brate, nema veze, ti u 2, ako dođeš nije kasno. Pa ako gde u 2 da dođem, kao radimo mi do 5, kao nema veze, ti odadeš 2 sata, dosta je. I ja nekada neću zaboravio. Malo sam ja previše sebe, nekim takmičio sam se sami sobom, a to možda i ne treba raditi. Ali za jedan dan 3 žurke sam eto, odradio i to znači ono Budva dnevna, noćna, pa Herceg Novi sljedeća. Znači čak sam i te situacije imao. A Budva je tad bila drugačija u smislu što su bili ovi klubovi na otvoreno, kojih sad nema. Bilo ih je puno i to je za mene bila Budva, zbog čega su ljudi volili i odlazili u Budvu. Taj noćni provod, mnogo tih lokala na otvorenom koji su bili Maltez, Rafaelo, Miami, Trocadero otvoreni, Trocadero zatvoreni, Ambiente, u kome sam ja najviše i radio. Možda sam neki klub i zaboravio. Fresh je bio, ali on je se posle... To su bili klubovi... Šta je ono s onim nekim gusarima? Gusar je radio, Maltez. Samo sam ja to da kažem. To je bio prestiž. Nije mogao svako da radi. Znači, ja mislim da bi u to vreme svaki DJ besplatno radio, samo da bude tu. Sigurno. A ja sam odbio, na primjer, to prvo leto kad me taj čovjek zvao i nudio mi 100 eura svaku noć, kao dobijaš hotel, dobijaš sve da bi radio. Marko, ajde da vidimo, znaš, dok ja malo sam ja razmišljao šta mi je bolje. U Tivcu sam imao sigurno tada da radim 2 puta sedmično sa ljudima, imamo vrhunsku saradnju. I onda sam ja više tako išao po ti razigradu, imao sam jednu noć u Budvi, jednu noć u Sutomoru, bio je tad Malibu kultni. Da, kod Nena. Kod Nena, da. Velikog jednog gospodina, bilo sjajno i tamo i u baru i tako sam ja menjao te gradove, 5 noći odadiš, malo sam krenuo raditi neke dnevne žurke, na jednoj prvo tu plaži Trstenu,
bilo je ovaj isto fino, ali nisam verovao da mogu da odradim dnevnu žurku, po čemu sam ja kasnije postao izuzetno poznat. Po danu, znaš da će ljudi da piju, šta da im puštaš od muzike, kako da. I onda sam ja tu neku koncepciju napravio po kojoj sam bio izuzetno poznat, da sam ja te žurke poslije radio dole 9 godina za redom na jednom vrhunskom nivou. Znači, to je bilo nešto nestvarno, što ponosan sam bio na taj period svog rada, znaš. Kako si nekako ono formirao tu set listu, da kažeš za drugačije je totalno za dan, drugačije je za noć. Znači, dan je morao da bude više strana muzika, latino, ja volim, znaš, elektronika, house, znači mix, pa nekih R&B hitova, šta je aktuelno u to vreme, što ti pominjao, taj gasolina, neka latino varijanta, znaš, šta je aktuelno. Ja sam pravio neke svetski kultne hitove u nekim dobrim novim modernim remiksima i domaće šta je bilo, pa samo da u jednom momentu Beograd sindikat na plaži, pustiš balada disidenta, za mene to nije pesma, to je za mene lektira, ja ove govorim, kao i neke mnoge njihove pesme. I ja sam to pustio tada, sjećam se, ovaj, to je nemoguće, ljudi pevaju, to gori sve. Pa onda vratim opet malo na stranu muziku, pa onda u nekom momentu sam ušao u neki narodnjački blok, pa pustim Dragana Mirković, zato što sam ti verovala slepo. E ja za to naprijed uvijek pričam, taj segment, ja imam dokaz da sam ja te 2006. kad sam počeo raditi u Skali, ja sam isekao u tom virtual DJ-u, samo taj segment, zato što sam ti vjerovala slepo, imam dokaz te godine, to su te kasnije neki pevači poslije da se na foru šale, zato što sam ti šta vjerovala slepo. Ja sam to i taj te pesme neke vadio kao fore, kao segmente, znaš, bilo mi zanimljivo. Imam snima kad je snimljen fajl, znači 2006. baš davno, ali je bilo dole zanimljivo i bilo je naporno raditi dole, znaš, iskreno, mnogo je to bilo dana, noći, ali sve neka volja, psiha, odgovornost, znaš, i pritom ti dogovoriš ljudi, oni hoće da ti radiš. Imao sam situaciju dogovoreno leto u Ambijenteu, sezona da radim par puta sedmično i mene zove Trocadero otvoreni. I sad odbi ti Trocadero otvoreni, kultni klub. Ja kažem, ljudi, dogovor je dogovor, za mene, ja sam dogovorio vama i ne mogu da radim. A možeš kod nas dodaješ jedno večer, dolazi se Nida. Ko se ne zna da zna u priču, možda i ne zna. Pa ja znam, ja sam bio dole. Ali vidi, ovo je stvarno nešto za mene nestvarno. I ja rekao, dobro, okej. Okay, čekaj, u tom trenutku samo dobija sam se, Nida je bila ekstra zvezda te muzike, jel tako? Broj jedan to leto, ta pesma Njena mišići, to je u to vrijeme to leto bila... Pa nije to nedavno bilo, ima to koliko? Pa ne znam, godina. Pa ima šest godina. Nema više pet, to je bilo onda leto pred koronom. Tako nešto, da. Ali nestvarno je bilo ta pesma, hit, jeste. I ona pojava njena, i ona njen vokal, mislim, vokal pre svega, to je bilo in, znači ona je bila in i to je to. I sjećam se ja kao, treba nam dobar DJ koji može dodati večer, kao, pošto ona kao se nije da radi kraće. Pa ja sad razmišljam, radi kraće, većinom ti novi izvođači, oni rade sat vremena. Ja nemam toliko stvari. Sat vremena rade, konto sam. Došao ja, kažem ovima, zovu me od Trocadero, kao naš, nemoj ići tamo, kao u smislu, dogovorio se s nama, jer ako idem samo tu noć, da odradim dobro, ne kao u redu. Odem ja tamo da radim, sjećam se taj neki stari DJ dole što je bio, i sad mi čekamo da ona nama pošalje program na mail, da skinemo. I ja ne budem lenj u jednu drugu iz Užica, ako pošalji ti meni u full kvalitetu njene pesme, ja imam u MP3, ali pošalji mi ti opet za svaki slučaj, jer ja znam da neki od njih radi na playback. Nikad ja neću zaboraviti, ja već počeo da radim, pola 11, meni u 11 stiže na mail, kao od njene neke te pesme, njene, samo 5 pesama. Pa rekao, šta je program? Pa kao tih 5 pesama. Ja rekao, šta ona će radi 15 minuta? Pa kao 15 minuta. Ja u šoku. Dolazi, brate, ona gore, penje se na binu, ja odradio, digo, ja onako atmosferu, super, znaš, sve okej, okay. Baš imam i snimke te ste noći, za uspomenu. Penje se ona na binu, dobro veče, ljudi, kao idemo zajedno, naš, najavljuje tu nastup, kreće, 5 cijelih pesama na playback i mrtvo, ono, opušteno. Ko nije ušao večeras uće sljedeći pod laku noć, prijatno, 15 minuta nastup, jote. Ja sam se toliko tada razočarao, kao moguće da devojka ovakav vokal ima, ovakav moment, i da ona nije napravila program sat vremena da peva nešto je stvarno tuđe, je vokal interesantan. Poslije snimila s Nino Merlinom, snimiš pesmu, druže, šta da radi. Znači, ali pazim, tad nije imala album. 5 pesama imala. To, da. Koliko imala, toliko je trajao nastup. Ali nije pevala tuđe sam, stvari, nije. Da, pa ništa, druže, samo 5 pesama. Ali ja sam radio s tim nekim izvođačima koji isto imaju malo pesama. Jasno, ali imaju neki svoj program. Nemaš program, znači samo to. Onda sam ja mislim da i dan danas ona radi samo svoje pesme. Pa, pretpostavljam da je moguće, to takav menadžment je moguće, to odlučio. Ali meni je to bilo u tom trenutku, 15 minuta traje nastup. Znaš, to je meni bilo baš ono... Ja se sjećam toga nastupa, bio sam tu,
I onda ako neko ode da povraća, ništa ne vratio. Pa da, ako se odšao u WC, nisi nije vidio. E, ali podsjeti me ti da li ja grešim, da su nju zamolili da ponovo ona otpeva ova, iste te pesme. Bila je fora da dva puta u toku večeri otpeva tih pet pesama. A mislim da si došao posle toga opet i ona bila, nisam ja radio. E, pa možda, mogu ja sam radio pogrešen. To večer bio, znaš. Dobro, dobro. To je to. Svakako treba shvatiti ovaj, to mesto, pre svega ajde Senida kao Senida, nego taj otvoreni Trokadero je... Otvoreni Trokadero je zapravo izgradio Budvu. Znači sad, evo ja ću reći za Zlatibor. Zlatibor je izgradio hotel Palisad i stvorio. Mislio sam će da kažeš Vendom. Ne. Pričam ozbiljno. A što se tiče Budve, današnje Budvu je stvorio Trokadero. Trokadero danas ne postoji, ali nadam se da će uskoro se pojaviti nova diskoteka sa tim imenom, jer ti ljudi ovaj, planiraju da otvore novu diskoteku koju su stvorili, a zapravo Trokadero je doveo svu omladinu u Budvu. Da, ljudi dolaze zbog provoda, kao što je za mene novogodišnji provod najjači gde postoji na Zlatiboru. Ne sad što sam ja u Zlatiborskom podcastu, što sam ja radio Vendomu, što je kod se moj prijatelj, kod rada tu tolike godine, družimo se i sarađivali smo i to za mene ta vrsta euforije koja se doživi na Zlatiboru tih dana ravna euforiji Guče, na primjer. Ja sam u Guče nastupio kod tvog prijatelja i to je bilo, to je bilo isto zanimljivo iskustvo. Ovaj, jedne godine sam nastupio dole, ovaj, ali generalno u Vendomu i te dnevne žurke i noćine kad se spoji to i ta euforija i na trgu celo to, nekako Zlatibor, nekako nova tu, godina, to je za mene vrh, znači nema da je. Samo što je naporno toliko radi. Jer mi su tad radili 5 dnevnih i 5 noćnih. Opet kad je manje, ko što je sada, to je drugo. A kad je toliki broj, i pogotovo ko daje energiju, znaš, jer kod se uvijek pominjao kako ja na, specifično to, pa ja ubacim neke naše srpske pesme da se digne tu atmosfera, da bude to u nekom momentu, znaš, to, pa onda uvod ide sve, zna, ima, mora večer da ima svoj tok. A sad ja zovem ove klince Sataraš DJ-vi, oni njima sve može, daj sad ovo, daj ono, meša, ide prvo narodna, pa zabavna, pa onda opet narodna, pa strana, sve može, znaš, ja ne volim to tako da ide. A reci mi, kako, što se tiče Zlatibora, tu su uglavnom turisti, da kažem, pogotovo za Novu godinu. Isti. A kakva je nekako energija ovim danima van sezone, kad je većina nas lokalaca? Da voleo kažem. Sam i jednu i drugu stvar. Oko toga, oko Nove godine, šta nisam voleo, ovo ću ti reći, ko će to da razume najviše, možda je malo i smešno, možda i ne. Nisam voleo, jako sam živeo uvijek tu blizu centra, nisam voleo što nemam gdje da se parkiram. Razlog je bio, ti odadiš dnevnu žurku dole, bude unutra 40 stepeni, kuva, ludilo, dobra atmosfera, sve top, i ti onda te dođeš kući da malo odmoriš, da se presvučeš, da dođeš na noću žurku, a nemaš gdje da se parkiraš. I onaj te vazduh preseče, to su bile i hladnoće i minusi, razumeš? I kad kreneš kući, to je rijetko kad je bilo da ne izađeš iz tih dana da budeš zdrav, znaš, to je baš bilo teško odraditi tih dana. Ja sam volao Zlatibor kad nema nikoga, volao sam Zlatibor i kad je gužva, jer za mene je to Zlatibor. Znači, kad ima ljudi i ove priče, mnogo se izgradilo, nema prirode, pa svi ti što to govore, oni dolaze zbog centra. I vole centar. I šta se meni ne sviđa? Kao neko ko je mnogo proputovao po Evropi, po raznim gradovima i video, meni se ne sviđa što u ovim godinama, ne bi volio da se neko uvredi ovim što ću reći, ali to verovatno većina ljudi tako smatra. U ovim godinama tehnologije tih inženjera koji projektuju te zgrade kako trebaju da izgledaju, dizajnera, svih tih ljudi, arhitekte. Znači, mislim da je trebalo ovdje da se napravi neki red. Koncept neki. Da. Na koji način treba da se zida. I treba još da se zida, što se mene, i nek se zida. Ali da ima neki stil, možda napraviš dva stila, tri prozora, krova, planinski, i da to bude jedna priča, kao što su na primjer dole u Crnoj Gori napravili Porto Montenegro, ti je u tom stilu napravljen. Ili neka druga lokacija u Beogradu ili negde. Znači, Zlatibor koji se uglavnom zidao sve više i više zadnjih godina, samo da ima neki malo stil, kako je, jer bi to bilo lepše. Kao što kad odeš neko skijalište evropsko, gde sam ja inače putovao, ovako išao i vidim, na primjer, da je urađeno pre 200 godina, a ima neki fazon. Znači, fazon kako to izgleda. A ja volim što se zida, jer ovdje ima mnogo prirode lepe, prelepe i sela okolo i ovih planinskih obronaka i mnogo lokacija prelepih, gde ti svi koji govore da im se ne sviđa centar i gužva mogu da odu. Znači, ja sam prihvatio gužvu, odlično mi je kad je gužva, uvijek dođe neko društvo ili je posao tad špic kad je bio, razumeš, tako da sam ja voleo i tu stranu Zlatibora i ovu uvijek i ranije dok sam živio u Užicu, hoteli dobri, spa centri, ja to volim, u tome da uživam, provedem vrijeme, malo se oporavim poslije tih nastupa i toga, tako da
mislim da je to sve što se tiče toga odlično. Kad smo kod Zlatibora, sad to što si rekao za klimu, kad je bio Hills Up na Zlatiboru, pa smo mi snimali ove iz Husija i sad nešto su oni provali kao dobro, a ono letnje vreme kao dobro, ode na planini jer ovaj, kao svež je vazduh, hladno je, pa možeš da kao naš, ne muči te vrućina, ono, znaš. Htio sam te pitam što se tiče još poznatih kad radiš pevača, kad radiš sa njima, koliko ono prilagodiš svoj program, ili ubacuješ recimo njihove pesme? Nikada. Pa kao da da to ne, to je tehnično, to ne postoji opcija da bi pustio njihovu pesmu. Ja sam rigorozan po pitanju posla i zato je toliko trajem i ljudi me zovu, imam kontinuitet, siguran sam da je to zbog toga. Kad radim sa njima ja se trudim, e sad ima neki gazdi ili organizatora, jer sad su postale posljednje vrijeme popularne ti organizacije po nekim lokacijama, svadbenim salonima, ne znam, mislim, odaberu se neki prostori gdje se dovode pevači, na primjer, gdje ljudi, na primjer, oni žele da se napravi žurka i pre njih, e ja uvijek se trudim da njima objasnim da je bolje da ja pre pevača napravim neki warm up, kako se to govori stručno, da li je to strana ili domaća muzika, da bude kulturnija neka varijanta. I da, da oni onda, budu špici, jasno. Da, e da onda ja u pauzu odradim, u pauzi, da odradim maksimalno dobro, znači muziku koja je nešto drugačija od te muzike koju oni rade, i da tu napravim razliku, gde su mene mnogi ti pevači i podržali i rekli kao da retko ko se potrudi da napravi, jer znaš, ti možeš pevača i da upropastiš ako puštaš neke pesme koje ne idu pre njega. Jer ja sam imao situaciju, dođem u diskoteku, ne poredim sebe sa pevačima, i ako imam ja svoje reference ozbiljne, dolazio sam u diskoteku gde DJ pre mene, a ja treba stranu muziku da pušta na početku, pušta Dragan Mirković isto tu, zato što sam ti verovao na slepo, čuo od mene prošli put da sam ja pustio. Pa evo, kaže, druže, šta radiš ovo? Što, kao, znaš, da... Parko, brate, šta ćeš posle da razumeš kad počne, znači ide prvo strana muzika, znači radi kako treba da radiš, da napravimo ovo veče da bude kvalitetno, pa kad ja odem ti radiš šta ti hoćeš, znaš, mora da ima veče svoj početak i kraj, ja se uvijek trudim tako, e sad desi se da posle pevača, ja onda krenu da radim narodnjake, kafanu, ostane dobro, ali ne cene to pevači, većinom njih to, znaš, oni doživljavaju ono, mi smo zvezde, vi ste ono, znaš, većinom je tu malo nekih ljudi kvalitetnih koji mogu da izdvojim, a mnoge sam ih upoznao i radio, sarađivao sa njima i... Koga bi izdvojio nekog po nekom lepom primjeru? Ajde, ostavio... za drugi put temu pevača, jer ako odemo tu temu, mislim da ćemo da odemo daleko, jer će se razočarati sa mnogim pevačima i gledaoci to, a ovo je vrijeme sad praznika, je to možda nije gledat, ali ima o tome mnogo da se priča, znači o tome anegdota i situacija, ali dobro, general... koji su, daj neka imena sa kojima si sarađivao ovako od poznatih... Vidi, radio sam sa mnogo, znači... Pa daj 5-6 nekih pevača, na primjer. Ko ti je nekaj najbolji utisak? Radio sam sa Cecom, na primjer, dosta puta. Ona ima jedno izuzetno ponašanje. Znači, nemaš utisak da je ona uopšte neka veličina, da ima toliko karijere i albuma iza sebe. Ona je jedna osoba koja se ponaša krajnje, znači, prirodno i normalno. Radio sam sa svim tim pevačima narodne muzike koji, da kažeš, su najveća imena, znači na našim prostorima, a tokom ove godine sam i dogovorio, baš sam i njega zvao da ide sa mnom, imam neke koncerte u najavi, da ću imati tu čast da radim, na primjer, i sa Džibonijem, imaću i sa Brenom, isto imam jedan dogovoren nastup, ali sam ovako s ovim ostalim, uglavnom su tu više pevači naše domaće. Recimo, je li se srećao sa Dženanom nekad sad ovako? S njim sam radio jedan festival, na primjer, prošle godine u Zvorniku, vrhunsko je bilo večer, radili smo zajedno, I tih dana smo čak radili i u jednom lokalu u Prijedoru zajedno. Te nedelje srećamo se često i ovako se čujemo se preko Instagrama i ono, on isto jedna osoba koja se trunku nije promenila i koja radi neku muziku koja će da ostane. Što ja volim da kažem, brani muziku, a nije neko ko se sad menja i prilagođava, da kažeš, svemu što se događa. Kad je imao koncert na Zlatiboru i sad igrom slučaja samo David snimatelj bio i sad ovaj... Dženan se iznenadio koliko ga ova, a ovaj isto, David isto bio ovako fazan u majici Metalike, i ovaj se iznenadio kako ga sve pita o muzici, pa se nešto isložili kao kako je nekad bilo ovo, ono, pa. Ovaj, bolje bi bilo da sam, nego da sam ja recimo bio, oduzmem izjavu. Ja ne znam da li gledalci znaju da je zapravo Dženan prvo svirao hard rock muziku, oni su imali prijatelju. On je završio školu u Sarajevu muzičku. Ma, on je čovjek... Za mene genije. Da, odličan. Dženan svakako ovaj, jedan od najboljih vokala, ali jedan od ozbiljnih gitarista i... koji je tu u našem kraju ostavio trag i uvijek kad se vrati ljudi ga poštuju i vole i stvarno radi jednu muziku koja je kvalitetna. I nikad se nije pojavio s istom gitarom. Da, to je vrlo zanimljivo. A muzika se promenila sad mnogo, znaš, rijetki su ljudi koji i dalje imaju
hrabrosti da ostanu dosledni nekom fazonu kvalitetne muzike. Dobro, tu si pretpostavljao, radio se znači i sa Lukasom i sa Džena, sa Pejovićem, sa Cecom, znači novo, sad će biti Brena i svi ti. Novo, znači svi, Sašo Mačić, da, svi koji su značili, svi koji Sašo Kovačevićem od tih zabavnih, da kažeš, sa svima sam većinom, da kažeš, radio dosta puta, znači ono, pa dobro, vi se nikad ne sudarate se, znači repertoarski. Ne. Znači, dobro. Ja totalno prilagodim njima, jer poštujem, čak vidi, i ti znaš kad smo ti ja radili, da ja uvek se govorim kako ćemo večeras, šta ćemo. Ja volim da napravim, ako radim sa muzikom uživo ili sa nekim, tako da kažeš, pevačem, da napravim da to večer bude, da ima jednu koncepciju. Ja to volim da kažem, proizvod jedan veliki. Na kraju, da svaki gost čuje sve. Znači, prođemo kroz sve žanrove, je li tako? Da, muzike. Još sam nešto da te pitam. Ti si se oženio 2017. Pa zavisi kako gledaš, dva puta sam se ženio. A znaš što? 2017. i 2018. Bilo jedno opštinsko, jedno je bilo crkveno venčanje. A znaš otkud ja to znam? Zašto si mi ti svirao sam? To je to. Vidi. Dolaze samo. Da ne bude sad ovdje ovo malo nekim gledalcima, ali mene to ne zanima, zato što je on moj jedan brat pravi, kako ja volim da kažem. To je osoba u kojoj ja imam izuzetno visoko muzičko mišljenje. One tri osobe koje prave najbolju atmosferu, on je u te tri osobe. E sad pita da li on to hoće ili neće u tom trenutku, kako on raspoložen, da li mu je ta publika, promijenila se publika, drugačije. Da, razmišlja o podcastu. Da, i ostalo sada. Ali njegove mogućnosti su nestvarne. To što on nije otišao dalje, to je samo iz njegove ljubavi prema Zlatiboru i ovom ovdje kraju, jer je on lokalno čovjek koji je veza. Koliko puta evo ne kaže, ja kažem, brate, znaš koliko tebe ljudi pitaju u nekim gradovima, ajde odeš tamo dođe, joj brate, ne bi ja, samo ako je meni baš neko mnogo blizak prijatelj, on je otišao i stvarno odradio top i ljudi ga zovu, ali on jednostavno voli ovdje i navikao je jednostavno da bude tu, ali njegove te mogućnosti, on je meni na neki način, kad sam ga ja upoznao tada, on isto bio neka smernica tog repertoara. S tim što se ne može porediti DJ i pevač, jer on opet radi nešto drugačije. Ali ja sam uvijek u njega gledao kao neki uzor. Pa kad je on mene zvao nekad ovdje u Srbiju da radimo neko matursko večer, me rekao da je Zlatko Čolić zvao. Da sam ovdje da radimo zajedno, znaš. Ja došao s njim, pa imamo slike, ja i ono tada, dan danas. To je meni baš bilo, on me zvao da radimo zajedno. Na što je to generacija bila? U 8. ili 9. 8. ili 9. godine je bilo. Da, ali to je moglo da bude 90. godište, matura. Aha, nisam, ja sam... Vidi, mi smo radili 90. i 92. Sad ne znam... 2008. i 9. je bilo u Srbiji. Velika matura u Srbiji. Jeste, ima ta fotografija izašla u novinama na kraju. Da, jeste, u novinama je zašlo. Ba, tih novina je isto milijardu kući sačuvani. Ja sam bio na toj maturi da s ovim mojim društvom pratio ih tamo, vamo je to, pošto ja u Užicu sam učio školu. Aha. Koji si sredio ti učio? Gimnaziju. Ti si koje godište? 90. Pa ja sam možda radio vama tur, ne znam, mislim radio sam mnogim tim gimnazijom. Ja sam to sam posle prestao da radim. I ja sam prestao kad sam. A moguće da jesi, čovječe. Ja mislim da jesam. Luna je svirala. Pa ja mislim da jesam sigurno. Pa verovatno da jesi. I ispred škole sam mnogima radio i ovako mature. E, jesi radio ono zvučenje? Kako da ne, to isto bila euforija. A toga više nema na to nivou, ali sam to prestao malo da... Ja to prvi put, kad je 87. pravilo, ja sam bio prva godina, ja to kad sam to vidio. To sam ja radio. Ja to, to kad sam ja vidio. Radio. Da se sjetimo, vidi, tad je poginuo jedan momak. Jeste, poginuo je. 87. godište, generacija da je moj brat bio. I sjećam se, brate, kad je bila situacija da su pustili za njega jednu pesmu dole i svi su plakali, imali su za njega te neke transparente i to, ali to su bile zapaljeni i dimovi i dole i baklje i to je tako bilo emotivno. Imam ja i te slike. Ja, čekaj, 87. Ja sam radio ispred gimnazije. To ispred gimnazije, uzvučenje bude i donosi. Bile baklje, bile zastave. To su bile nestvarne stvari. E, posto mi nastavili s tim. Ja ne znam da li to ima u svim gradovima, recimo u Srbiji. Ja ne znam. To je kod nas bilo tradicija. Ja sam na takvom nečemu prvi put video DJ-a. Kad je bilo u mojoj školi gore osnovnoj, kad su puštali ti momci na kasetama, ja sam tad prvi put video, eto, taj posao. Eto, to je tad bilo. Da, tvoj brat jeste, ja sam, da, imali smo mi, da, i Sinđa i... Jeste, e pa on je mene zvao za prvu žurku, taj Sinđa. Da, sam pitam, jel on rekao on da ga mene izletio. Za prvu žurku, da, on je mene, eto vidiš. Mi smo prva godina bili, igrali smo neki turnir u fudbalu protiv njih, Arsa, Sinđa, Mićun bio... Jeste, Mićun bio genije fudbalski, to je njegovi drugovi iz odjeljenja.
E, to... I Backo sa Zlatibora. Je, Backo, da, jeste, jeste, oni su. Ovaj... E, imam ja par pitanja, ovaj, kratkih, ovaj, jedno kratko pitanje. Prvo, intimni. Ne, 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 znaš li broj zemalja koji si obišao? Otprilike, cijela Evropa, verovatno. Nije cijela Evropa, ali, ali dobar deo Evrope. Što se tiče Skandinavije, bio sam samo u Švedskoj, isto sam radio. Poslovno, dole sam... Je to uglavnom dijaspora ili... Pa, brate, naši ljudi koji žive gore, to jasno. Je to, dijaspora. Jesi, jesi te možda kontaktirali neki, ali dobro, s obzirom na repertoar... Odakle misliš? Pa od ozgo, neki lokalni možda eventualno, ali teško s obzirom na repertoar, nema, jasno. Nema. Mene zovu ljudi sa prostora bivše Jugoslavije u tim nekim gradovima, jer već se za mene dosta toga čulo, poslije kad se pojavio taj Instagram, ja taj marketing vezano za poslu, lepo to odrađujem sam sebi. Jasno. I koristim da snimim kako to ja radim, da neko novi ko nije upoznat sa tim mojim radom, mene zovne. I dosta puta je se to dešavalo. Imao sam poziv da radi, na primjer, i u Kanadi, ali nisam mogao da završim Srpsku novu godinu u Kanadi, nisam mogao da završim ovaj, tu vizu, ali po Evropi, eto, nisam bio u Portugalu, što imam želju, ovako, mislim, ajde kažeš, turistički sam išao možda 60%, 40% je poslovno. Ove zemlje tu, Nemačka, Austrija, Švajcarska, to sam sve radio mnogo puta. Turistički sam ovako, Grčka, Španija, Italija. U Italiji sam radio jednu svadbu, to je bilo baš simpatično. Zvali su me ljudi, mladoženja iz Nigerije, a devojka je iz Beograda, ali odrasla u Italiji. I sad ti radiš jednu takvu svadbu gde sam ja osjećao jednu veliku dozu odgovornosti. Inače je bivši fudbaler Intera iz Milana, taj Nigerijac, mladoženja, koji... Sva Martinsko. Ne. Ne, on je Obina se preziva, Viktor Obina. Poslije igrao u West Hamu i u Rusiji, u Lokomotivi. Viktor Obini si radio sada. Jedan izuzetno vaspitan, kulturan gospodin, koji toliko voli svoju zemlju, koji to je pokazao na taj način da voli svoju zemlju, i da poštuje i od svoje žene zemlju. Zanimljiva situacija, gde sam ja video tu njihovu ljubav koja je enormna, iako su oni iz, da kažem, dva različita kontinenta, gde su oni to pokazali pred tim ljudima. To je bilo jednom zamku na jezeru tamo Garda, tako je bilo lepo, ali ja sam tako imao odgovornost prema tome, gde sam ja, iako on imao DJ-a za taj Afrobeat, tu njihovu muziku, ja sam čak i tu muziku naučio za tu svadbu, spremio je, onda sam ovamo spremio svetske hitove, poznate mix za njih i za nas, pa onda domaću muziku. I onda ja u jednom trenutku snimam story, kažem, evo, imao sam tu čast da puštam u Italiji Tomu Zdravkovića. Da. Samo za ljubav, svi pevaju tamo. Bilo baš dobro, znaš. Ja volim te neke lepe pesme i lepe uspomene. Ja uvijek iskoristim to moje putovanje kad radim, da i vidim neke stvari sutradan, koliko je moguće. Poslije kad su došla deca, znaš, malo više žuriš kući. Jasne, pa ne mogu da stigneš. Ali generalno radio sam i tamo, obišao sam dosta zemalja. Ima tamo zapisano, ali ne mogu sad da kažem napet. Baš dosta. Znači, neki klub u kom si bio? Pa... Šalim se, nije, brate. Svaki je meni klub na neki svoj način drag. Uvijek volim da kažem da se potrudim maksimalno, da odradim maksimalno bilo gdje da radim. Da li sam došao kod tebe kuću da ti radim proslavu rođenja deteta ili nebitno šta praviš, rođendan 40, nebitno. Znači ja uvijek dajem proslavu razvoda. Maksimum. Jesi radio to? Daleko kad... bilo, to nisam i nekada. Ja sve nisam bio. Slušaj, ali brate, to je taj folder tvoj, brate. Ponekad ga seći. Ali generalno sam htio da ti kažem da ima mnogo dobrih klubova gdje sam radio. Ti u Budvi na otvorenom klubovi su mi ostali sjećanje kao nešto specifično, otvoreno nebo, lepa atmosfera, taj ambijent te godinama, evo dan danas rađuje. I kad sam prestao da idem u Budvu, ti ljudi mene, ajde dođu da radi par dana, da bude dobro. Pa smo radili jedno leto medicinijadu, dnevna žurka, maj je u stvari bio, kakva je to bila euforija, ti studenti, oni vole ono, znaš, da se provedu, da pevaju, pa je bilo sjajno. Onda gore ima isto jedan klub, zove se Aquaris u Prnjavoru, gde sam radio već zadnje dve nove godine, kod tog jednog prijatelja sarađujemo 2010. E, on je mene među prvima tražio kako da dođe do mene da me zovne da radimo tada. I našao me je i imamo saradnju od 2010. Taj klub je sigurno najbolje sređen na ovim prostorima. Znači, to je nemoguće kako on to vodi i sređuje. Inače, kolega moj DJ, ali ne može sporediti taj rad moj njegov. Pozdravljam ga ovim putem. Dosta ima drugova, isto taj moj drug, Oliver, gore u Prijedoru, što ima ta dva kluba, isto s njim sarađujem dugo godina. Glupo bilo da nekoga zaboravim sada, ali imam u Salzburgu isto momke iz Valjeva, drže gore lokal, de često radi Nord, tu se osjećam kao kod svoje kuće.
onda ova gospoda u Metropola Stuttgart, jedan najjači klub u Evropi trenutno s programom, gde ljudi dovode najjače zvezde koje postoje, pevačke, kulturne i dobre muzike, kvalitetne, često radim i govorim, volim da ode. Ne volo nikoga da zaboravim, znači, jer opet je kratko vrijeme sada da pređemo sve, ali to je sad na brzinu sam to nabrojio. Skala uvek pamtim, lokal gde sam počeo, skoro sam radio 18. rođendan lokala, znači to je opet neka brojka koja red koji klub može u Srbiji da se sa time pohvali. I šire. I u Beogradu. Imaš sad u Ljubljani nešto gde, u Sloveniji, u stvari gde živiš? Ja živim u jednom malom gradu u Sloveniji, u gradu u Sloveniji Trbovlje se zove, to je blizu Ljubljane, baš nekih možda 45-50 minuta otprilike. Tamo još uvijek nisam počeo previše da radim. Radio sam u najboljem ljubljanskom klubu Pure, nekoliko žurki, sad treba da napravimo dogovor za ubuduće kako ćemo da se usladimo, ili ja isto dogovorim dosta unapred, pa ja njima neku momentu možda bi trebao, a da nisam slobodan, bilo je tih nekih situacija, radim u Kopru u jednom dobrom dole lokalu isto često, Gracu, gore to mi je nešto što mi je blizu, gde su ljudi izuzetno dobri prijatelji, Vortex, taj klub, baš gore isto mi ide dobro, super, ima, kažem ti, taj neki kontinuitet sam gore napravio, Austrija, Nemačka, Slovenija, dodali neka 3-4 vikenda, jedan siđen do Bosne ili do Srbije, kako se dogovorimo, Kragujevac, kazino, kultni lokal u Srbiji, moji prijatelji, smatram ih i braćom, sarađujemo baš dugi niz godina i tamo isto mnogo volim da odem. Bio sam tamo kad sam bio na kupu Radivoja Koraća, baš jedno zanimljivo iskustvo. Da. Valjda nisi bio ti tamo. Čekaj, jesi spomenuo Loznicu, nisi? Nisam, brate, Loznica, grad muzike, znači Loznica je grad... Da, to je nevjerovatno mjesto, čuo sam koliko su ljudi poslovani, šta sve traže. Loznica i Zvornik, to su dva grada gde volim da radim. Tamo ljudi vole muziku, poštuju muziku, specifična je muzika, ko se to zna. I tamo ne bi mogo, tamo ne bi mogo svako da se uklopi, znaš, sa radom. Ali, na primjer, tamo ima mnogo dobrih dešavanja, mnogo dobrih lokala. To je taj neki potez koji je tako živ da je to nestvarno. Zvornik, Loznica. Tu je non stop pun gas. Tako da moraš jedno nastupiti. Ja sam te zvao, a ti nećeš. Moramo, otićemo bar u goste. Ono što je posebno meni zanimljivo negde zbog tematike samog tog nastupa jeste i zanimljivo je da si ti nastupao na dočecima sportista na čuvenom balkonu u Beogradu. Kako je došlo do tog angažmana, o tome nam nešto reci. To je, ako bi sad rekao, moj najveći uspeh u poslu je to što se mene tiče. Što? Vraćamo se opet na to detinjstvo. 95. godina, Atina, posle sankcija, posle svih nepravdi ovaj narod koji doživljava kroz tu istoriju raznoraznih, ti pobeđuješ na evropskom prvenstvu, onakvi igrači, opet sad budi emocija nestvarna. Kad sedim toga i svega posle toga što se to doživjelo, kada oni se popnu na taj balkon i ti kao dete gledaš, zamisli ovo da doživiš. Zamisli ti da doživiš da se ovde popereš pred svojim narodom kao pobednik, kao neko ko ima uticaj toliki, znači da si ti doneo sreću tom narodu. I ja sam sad u tom trenutku znao, ja kao fudbaler, tu se nikad nije nijedan popeo fudbaler, ali se popeli mladi kad su osvojili Brazila i ja sam tad bio tu, znači kao navijač, išao sam da ih podržim jer sam tih dana navijao kao da je seniorski tim i kasnije su mi postali prijatelji mnogi momci iz te selekcije, čak sam i Andri Živković uradio neke njegove privatne zabave, pozdravljam ga ovom prilikom, moj dobar prijatelj, upoznao sam i njih, ali sam bio na tom dočeku kad su oni bili kao mladi, dan danas su oni sad glavni igrači reprezentacije, mnogi momci iz te selekcije, razmišljao sam, zamisli da se popreš gore, da gledaš ti u Beogradu, na trgu tu, da gledaš ljude svoje koji se vesele toj pobedi tvoje države, jer opet, ti ako ne voliš to što jesi, šta ti voliš? Jer znaš, neko će uvijek mene deklarisati kao nekog koji je, da kažeš, znaš, nacionalista ili voli, pa šta ću ja da volim ako neću da volim svoje? Ja poštujem svačije, ali ja moram da volim zemlju iz koje sam ja, jer sam ja ponosan. Meni sad neko kaže, budi Brazilac, osvojio si prvenstvo 94. 2000. Ako neću da budem Brazilac, svaka čast Brazilicima, ja i gotivim, ali ja sam iz Srbije, ja sam ponosan na to i to je nešto što ja nosim u sebi, naučio sam tako i to je to. Malo sam otišao široko sada. To je ljubav prema svome jednostavno i onda kroz taj sport kad se to dešavalo svake godine ja sam i pratio te da kažeš reprezentativce u svim sportovima
I onda te, taj doček kad dođe, znaš, to je bilo nevjerovatno. Šta se događa? Počinjem ja da nastupam na Kosovu, dugo već je bilo tih situacija i bile su dve situacije, sam ja nastupao dole za Vidovdan, konkretno. I dešava se da sam ja na Vidovdan u Gračanici, išli smo na liturgiju, na skup, sve kako je bilo, i svrate popijemo piće, idemo da, nastavljamo, idemo dalje, na Gazimestan. Zove mi telefon, zove me Damir Handanović, gospodin, moj prijatelj koga sam ja upoznao davnih nekih godina u Beogradu, i kaže o meni, gde si, kaže, brate, šta radiš, Damir, ovdje, ako znam, imam tvoje broje, kaže, da li bi mogao da dođeš večeras, pravimo doček košarkašica, je bio, i sve balkona, ja se naježio sa ovako, bukvalno u tom trenutku dešava se nešto što sam ja mislio da je nemoguće. Pritom su pre toga gore nastupali, obično su bili neke grupe pevači. No, ranije Dejan Cukić ono to i vodio. Pa i sve, da. Rock and roll je bio. Ja kažem njemu, vidi, ja ne mogu tebi opišati kako se ja sad osjećam i koju si mi čast ukazao, a opet ja ne mogu da ovde na Vidovdan ove ljude ostavim gde sam došao da radim uveče žurku. Teoretski je nemoguće. Ja neću da to uradim. Na ovaj dan, da ja odavde dođem, to je nemoguće. Ali ako bude nekad, neka druga prilika, kad ja ne znam kako se ja tebe nisam setio ranije, ti si kaže pravi čovjek za to. E onda je kod se uvijek se šalio, on ima neke svoje te fore za mene, pošto ja imam taj neki splet tih pesama kako ja to odradim, da je on, uvijek poslije se šalio da sam ja pravi čovjek za to. I onda je došla situacija da sam ja dobio treće dete, Vuka, troje djece imaš? Troje, da, troje. Sina, čerku i još jedno najmanjeg. Znači, on je se rodio 2021. I ja sam tad imao tu neku situaciju dole gde sam završio tu letnju sezonu. Kako nije trebala da se završi, nebitno, ja sam otišao svojim putem, ispravno, uzdignute glave kako je treba, ja sam bio ispravan 100%. Ljudi nisu razumeli moj porodičan moment, jer je za mene porodica najbitnija i sve. Ja sam bio gore i trebao sam da nastavim da radim leto narednih tih dana, samo je, znači, tih dana toliko porođaja bilo, kako je jednostavno proces taj, znaš, da malo budem sa njima i da nastavim dalje da radim, jer taj neki dogovor dole koji je bio više nije postojao, ne zbog mene nego zbog drugih ljudi. Ja onda sedim i zove mene opet on i kao, radimo doček olimpijskog tima poslije olimpijskih igara. Tako 2021. su bile zbog korone. Da, godinu dana kasnije, jeste. I onda su bili tu svi sportisti, karacisti, džudisti, vaterpolisti, oproštaj, zlatne generacije. I oni mene zovu tu da ja dođem da radim. Ja, druže, ne verujem šta se dešava. Znači, poslije tog nekog teškog momenta gde sam ja u poslu imao neki... neku promjenu totalno neplaniranu, moj sljedeći nastup je na balkonu ispred Skupštine Beograda u Srbiji. Ja kažem, rekao, ovo je neki znak da poslije ovakvih nekih teških momenata u poslu, znači, ti dođeš tu da radiš, to je nešto nestvarno. Ja sam gore došao i sad oni meni kažu, znaš, kao, što se tiče muzike, ti proberi šta misliš da treba, otprilike, znaš, ide taj neki fazon kakav treba festivalski strana muzika, i neke te naše srpske pesme, naravno, ali ti proberi koje misliš da treba, ako ima nekih ograničenja, samo nemoj sindikat, kao beogradski, jo, ja rekao, da nemoj sindikat, njih najviše volim, znaš, ali bi ja sad puno, znaš, ali, ja rekao, baš ništa, ne može. Ja rekao, dobro, ništa. Skiju to pričaš kao organizator? Organizator, taj neki gore. Jasno, ma, neki bitno, koji je jasno, tu jasno. Čovjek koji priča s tobom, nije me on zvao, mene zvao. Jasno, jasno, da. Ja tu sedim i kaže on meni, dobro, i krećem ja sa stranom, digo ja tu atmosferu, znaš, super, tamo, ovamo. Ja rekao, moment, moram ja odigne na viši nivo, malo, gotovo, znaš, i ja izađem tu, pustim strofa, refren, Vidovdan, to dole ludilo, gori sve. Ja onda, brate, izađem, pedale ljude, pustim ono uvod, Veseli se srpski rode. E, to je neki moment gde sam ja osjetio da ljudi, znači, bukvalno svi dole vrište i pevaju tu pesmu koja peva o ljubavi prema svojoj zemlji. Nešto najlepše što može biti, koja nikoga drugog ne vređa, samo... voliš to što jesi. I ja utišam, ono, izađem, ispružio sam ruke na onom balkonu i smanjim muziku. Ono, svi pevaju, brate. Znači, to je neki osjećaj koji se ne može rečima opisati. Znači, ja sam toliko bio tada u tom momentu srećan. Jel te vuklo da skočiš? Veruj mi, brate, ja u tom trenutku, ja ne znam gde sam bio. I onda vrhunac, i to se diže, atmosfera. E, su već ušli sportisti ili...
to je pred njihov ulazak bio. I onda kad su oni ušli, kad je ovo, ja sam poslije vratio opet na neke te naše pesme, ja u jednom trenutku pustim Pevaj Srbijo. To dole još veći kaos. Organizator, gasi, to si lud. Ja rekao, druže, što gasi, nema do refrena, nema gašenja. Rekao, ajde, beš. Ja pustim ono do kraja, to dole ljudi kaos, ali to je lepo bilo, vidi, to je trans, bio nenormalan. I ja sam tad radio, i toliko mi oni su rekli, kao stvarno si odradio ono, svaka ti čast, zvaćemo te kad bude opet. E onda je bilo... I ti ono samo gledaš i navijaš. Da. Još viče da bude nešto. Vidi, bila je situacija sljedeća, kada je Đoković posle onih haosa oko korone i svega toga, kad je osvojio on Wimbledon, ono kad je bilo zabranjeno da nastupa, pa ga zatvorili tamo, neću da vređam. Da, prošle godine. Prošle emisije, neću da vređam. Ovdje sad svašta bi rekao. I kad je on došao tu osvojio Wimbledon, i nikad neću zaboraviti taj moment, pojavlja se Đoković, druže. Đoković je normalniji nego svi mi ovdje, brate. Znači, totalno jedna osoba prizemna, neku iz sebe neka blagodat izlazi, da je to nevjerovato. Čovjek, znači, normalan, znači, da ne može biti pred onim ljudima izašao, pozdravio, ali on bio opušten u tom trenutku, ali nije mogla mu se priđe, to je to takav bio nivo obezbjeljenja, a najjače se nam baca loptice dole za uspomenu, brate, ljudima, razumeš, poslije toga i sad neki ljudi maš s balkona onog tamo, ne balkona, on je na balkonu, ali to je sad tamo balkon jedne zgrade preko jasne, puta onda u ulici. I on baca iz trećeg puta, čovjek ima baš snimak taj, zna kod se, i pogađa tamo u prozor, oni ljudi hvataju, znaš, loptu. Baš je bilo zanimljivo, znaš. I tu sam se upoznao s njim i slikao i tako sam uzeo te loptice za uspomenu, sam uzeo to veče, sedam sam ja poslije pa dana neku kačina onome, vrate, na nekom kupu i prodaje 6000 loptica, Đoković da baci s balkona, mislim se, majstore, nek ti bude čast, to si dobio tu lopticu, ti prodaješ sad tu na kupu i prodaje, razumeš, znači tako ima raznih ljudi, meni je to neka čast koju ja ne mogu rečima opisati, a sad sam zadnji put kad je bilo, mislim, bio sam i kad su bile pre toga odbojkašice i sad kad je bio košarkaš i onda je se pojavio Đoković sa njima također, neopisivo je bilo tu noć kakva je bila energija i koliko su ljudi bili emotivni, on je plakao, nije mogao da se zaustavi. I tad je bio i sindikat. A vidi, vrhunac priče, vidi. Ja, brate, znam da naprijed Bogdan Bogdanović, legendarni naš košarkaš, da obožava sindikat i da voli tu vrstu muzike. I sjećam se ja da je neka bila priča da su trebali da radi THCF, jer oni imaju ono pesmu legendu i kraj pobedi, ali su bili nešto bolesni, nisu mogli da nastupe. I radim ja sam to veče i hor je pevo himnu, mislim da niko nije drugi bio to veče, ne. I ja dolazim dole i samo neko ispred onog, brate, ulaska, ono, gde se ulazi s donje strane, sa parkinga. Gde si ja? Ja odavde, ono, brate, Ogljen iz sindikata, jer moguće da o mene zna, ja njega gledam kao legendu, ono, bukvalno obožavam tu njihovu muziku, lično ja. Ja rekao, jer moguće da su ipak dozvolili da oni dođu zbog košarkaša, jer su košarkaši rekli, onda se tu napravila ta situacija, da su oni nastupili. A imaju pesmu za Novaka. Da, za njega, plus i te pesme igra Sija sunce, kao zlato, svi napad samo hrabro, znaju da u Beogradu dan za pobjed. Kako ja to da ne pustim, druže, u Beogradu, mislim na toj situaciji. To je napravljena pesma za evropsko prvenstvo u vaterpolu. To su za mene stihovi, nije to za mene, to je za lektira, ja volim da kažem, njihove pesme neke, to je lektira. I oni su bili tu i ja, i to je bilo nestvarno. On je se slomio kad su oni pevali njegovu pesmu. Đoković, jer je to, on je isto tako nekako čovjek koji doživlja te stvari na neki prirodan način, da oni pevaju o njemu pesmu, da on je došao tu pred svoj narod, onda je cela situacija Boriša, što je izgubio Bubreg, što su oni momci bili kao svi outsideri, oni pokidali tamo, dali se o sebe zamalo i osvojili svjetsko prvenstvo i onda je to bila emocija, ta neka nestvar, još ja poveo sina o mali, ne može da veruje da je tu danas Đoković je slika. Možeš li da, to mi je omiljena post tvoj, vjerovatno najbolji post na društvenim mrežama tvojim, od kako postoje društvene mreže je taj kada ja ga zovem Bati, kao frizure, kao Bati Stuta. Jeste, aj Bati, mali Bato, pa ja tepao tako. A kako je to izgledalo? Zamisli ti sad situaciju, on u Sloveniji ide u školu i on taj dan ne ide u školu, ili tako? A prvi je razred, ili tako? Zamisli sad situaciju njegovog sutradan dan u školu. Ne znam, mislim, to će možda ljudima biti smiješno, za mene je to nestvarno emotivno, jer ja sam rekao, mislim, prvo što sam se odselio, pa tamo, znaš, ja kažem tada,
u tom trenutku kažem, ja mislim, dogovorim se sa Sandrom da on ide, ma kaže, idi, naravno, nema neki problem. I sad ona njemu govori, kao, moraš ti ispričati sutra, kao, drugarima, gde si bio. A ja nisam u tom fazonu hvalisanja, da, sjećam se, ono, učiteljica, pa te grdi što si negde bio, pa ovako, ko što vaši gosti su neki pričali, prebijete, negedari rađen, i njegove te, znaš, učitelji strojio, šta će da se hvali on, gde će, znaš. Ma rekorek pokaže sliku, znaš, tamo i što da ne i treba tako, znaš. I onda meni to bilo mnogo emotivno. Ja sam tu napisao, kada te, sine, kada te budu pitali zbog čega si prvi put pobegao iz škole, ti ćeš reći da si išao da gledaš najboljeg sportistu svih vremena i šampione zemlje košarke i da si slušao sindikat na balkonu i jednog starog DJ-a koji te obožava. To. Ne, ne, prava ne. Priča. To mi je i sad emotivno. Ja šta, pa i kako da ne bude? To su neke stvari opet što treba doživjeti, kao i mnoge u životu. A reci mi... Izneti na pravi način. Šta si puštao to večer? To večer sam puštao festivalsku stranu muziku, da kažem, vrhunske te strane hitove koji znaju ljudi, koji dižu atmosferu na takvim šampionske te pesme. I onda sam puštao te neke, da kažem, srpske pesme, kasnije... I to je to. Nije puno ni trajao moj muzički deo, zato što i sindikat je imao svojih par pesama odpevao, gde su ljudi nestvarno reagovali na njihove pesme, što je meni bilo posebno drago da sam ja isto prvi put, sjećaš se kad je ovde na Zlatiboru koja ste trebali da rade, da, ja sam trebao, ti si me zvao da radim sa njima, pa je pomereno zbog lošeg vremena, ja nisam nikad bio na njihovom nastupu, iskreno. Da, bili smo na Hills Upu jedno. Ne, ja sam radio ovaj koncert njihov. Na trgu. Aha, i onda je trebalo Arsa da radi sa njima ovaj isto zagrevanje neko, ovaj, i onda su oni pomerili datu, međutim ti si negdje bio na stranu. Ja sam dogovoreno, nisam mogao. Pa da. Ne, imao sam sezona letnja, pa svako večer skoro radi. Jeste. A ja, znaš šta je zanimljivo sad, ovaj, kad god je neki uspeh, neki veliki finale neko kad osvajamo, ja kući uvek kažem, sad Arsa mora spakuje, mora Slovenije, mora ranije da krene. Najjače što to te zovnu u trenutku, ne znaju oni nikad će oni doći, jeste, znaš, da, onda ti mora bude spreman, ono, da. A najjače što ja taj dan sa tako malim detetom krenuo, došao, odradio i odmah posle nazad. Znači se vratio. A isto... nisi bio na nekom afteru? Ne, da ide u školu, tako. Ja nisam za aftere, brate, ja mogu da ispoštujem muzički ovako, da bude negde dobro druženje, ali neke te aftere i to. Nisam ja nikad u tom fazonu bio, iskreno. Ne. Ali su to neke stvari bile, da kažeš, nestoje. Da je meni taj čovjek posle toga rekao, kaže, vidi, šta god osa bude bilo, nemoj te zovem, gde god si, samo javi, gde se nalaziš, kaže, brate. Prati rezultate. Avion, šta treba, gde smo, nije bitno, organizuj, samo budi tu, jer stvarno volim to i to je jednostavno reakcija samih ljudi tu noć koji su meni pisali na Instagramu i na telefonu ovako što su mi slali poruke je bila nestvarna na te momente kako je to odrađeno, jer treba to umeti, znaš, u pravom momentu pravu pesmu, pravi tamo, kad oni vidi kako me oni gledaju, ti sportisti, na koji način oni to doživljavaju, jer je njima tu lepše ako im je lepša muzika, je tako? Nije, da dođe neko čisto onako da odradi. Jer ima ljudi koji to ne doživljavaju. Sjećam se ja jednom trenutku, to kad je bilo, kad nisam mogao ja da dođem, pa sam tražio neko da radi mjesto mene, sjećam se ja tu klina, sam pita, koliko plaćaju? Rekao, aj čao, brate, šta plaćaju, sram te bilo, zovu te tu, da, ukazuju ti čast, kako ne možeš da zamisliš, razume? Ima ljudi koji to, za mene to ne može da se opiše koliko je veliko, za mene. Da. Kao što je, na primjer, kad je meni bila svadba, meni je najbitniji deo svade bio da me odradi ko će sat i po stofa refren, razumiješ, da ljudi onda ne znaju gde se nalaze. To su najjače slike, najjači emotivni trenuci. Ja nisam možda ni jednu pesmu naručio, ne sve znao šta treba da peva i kako to ide. Pa dobro, na tvoje svadbe su bili tebi dragi ljudi, ajde, bio sam ja, ajde, ti smo tu, bio je Bojan Jevtić sa svojim bendom. Jeste, Boki, moj brat, isto. I naša drugarica Edita Radinović, ona je bila. I ono što je bilo zanimljivo da si ti... I Trubači. Da, Ivo Jovanović. Ja, pa normalno, kasnio, i sad ću mu reći kasnio si onda Ivo Jovanović, sada bilo je, da. I plus je puštao muziku na svoje svadbe. Da. Puštao sam muziku na svadbi kod sebe, puštao sam muziku na prvom rođendanu kod najstarijeg sina i kod najmlađeg, a čerkica kad je se rodila nije mogla se praviti, tad je bilo 2020. i zabranjeno. A dobro, kad budeš pravio njoj 18. Bože, njoj je bio 18. Bože zdravlja, onda će da gori
kao nikada. Znači, ima da napravimo spektakl. Ja, poznat si kao ljubitelj pirotehnike i jedan koji je uveo pirotehniku u ove otvorene klubove. Kako ste rekao, kao neki sad, brate, a, ali ne, stari novinar, brate, smešam imam. Učim od Mikija. Jesam, jesam, brate. Hteo sam da, da te letnje žurke digne na malo neki viši nivo, pa sam sjedim mojim drugom DJ Bokijem iz Bosne, koga cenim i poštujem kao kolegu, ovaj, s kojim sam počeo da radim te neke zajedničke žurke, koji imaju segmente tih nekih pirotehničkih momenata. To se na otvorenom obično radi, pa sam radio i te neke festivale. Ima, na primjer, After u Ljubovi, jedan ozbiljan, izuzetno lep festival, gde ljudi dovode organizaciju, znači, raznih ovih velikih zvezda, raznih žanrova muzike. Prošlo je toga, to je bila Jelena Rozga, kad smo mi radili koncert, vrhunsko veče. Ide mi sa tim pirotehničkim momentima obojimo. Ako je dan, idu dimovi, ako je noć, idu baklje, idu vatrometi, idu oni, imamo i CO2, imamo neke one prskalice što izbacujemo iz bine, gde se napravi jedna dodatna euforija, gde napravimo jedan moment te žurke koji stvarno ostane onako, onako euforičan i zapamćen. Znači, glavna je muzika, ali to je jedan dodatak. I sad ja volim tu, naprijed, ako mi igram neku utakmicu, ja izletim pa izbacim neki dim, zapalim ili strob, onaj, ili razumem, zna kod se već kako. Kod mene kad je Andrej bio prvi rođendan, gore bila bakljada. Pa bilo 50 bakli, bilo kod na utakmici. Ludilo, da, bilo. Volim ja to tako da obeležim, da bude za pamćenje, znaš. E, pre nego što Miki uđe u njegovu rubriku, imam ja jedno pitanje uvek. Evo, nikad te to nisam pitao. Između Ronalda i Mesija. Kog Ronalda? Ovo iz Portugala? Da. Glupo pored. Dobro, ajde, ne, reci mi. Glupo pored. Sa mene Messi mnogo bolji igrač. Znači, kompletni igrač, nije egoista, nije sebičan. U svu upornost i te kvalitete koje ima Ronaldo, situacija kada Benzema da go, a on se ljuti što njemu nije dodao loptu da on da go, i mnogo takih nekih situacija kako baci on u traku, na primjer, protiv nas. Da, da. Tamo. Znači, on je možda human, izuzetno čovjek, on je veličina, jedan najjačih sportista u istoriji sporta, ali za mene Messi i ona njegova emocija kroz Argentinu i kroz gde su vukli onu energiju nestvarnu, za mene lično mnogo kompletniji igrač. A reci mi, između Mesija i Ibrahimovića? Pa vidi, igrač koji je mnogo veći igrač nego što je predstavljen za mene, Zlatan Ibrahimović. Znači, on je imao neku svoju specifičnu magiju, bezobrazluk. Jesi nastupao kad da je bio on? Nisam. Do sada ne. Iskreno ne, ali možda će biti prilike. Ali generalno, za mene on, znači, on je sami vrh fudbala za mene. On šta je znao i šta je on radio i do koje sa godine igrao, i ima taj neki karakter, bezobrazluk, borbenost i to što poštuje, što na primjer Messi nema. A reci mi, pošto si navijač Zvezde, koji ti je omiljen igrač svih vremena u Crvenoj Zvezdi? Znači, od kako postoji Zvezda. Evo, znaš, veri, futbaler misliš? Da. Nisam o tome razmišljao, zanimljivo pitanje, ali koga sam ja najviše volio kao dete i zauvek, znači, ono, dok je, da kažeš, igrao i u Zvezdi, to za mene posebno mesto Siniša Mihajlović. Za mene. Bilo je tu igrača isto dobrih, ali gledam ja još neke stvari ovako i njihovo ponašanje i nema više memorije. Ne znam, nešto se ure. Za mene Siniša Mihajlović iz Crvene Zvezde. Koliko još negde vidiš da ćeš raditi? Dobro pitanje, iskreno. Kad sam ušao u porodicu, počeo sam malo drugačije da razmišljam. Još dok sam bio mlađi, mislio sam da ovo ništa ne može trajati toliko dugo, ali se onda malo život, svet, muzika promenila. I onda jednostavno sad te DJ-a zovu na svadbu, to je čak i normalno i učestalo, gde bi ja naprijed mogo da radim samo svadbe, ne bi možda one bila svaki vikend, ali plaćene dobro, neki kontinuitet, kad bi se ja malo više bazirao na to, vidim da je se to dosta promenilo i da iskreno sam, mako ko zvučalo arogantno, da se vratimo na one situacije oko onog poziva da radimo budvu naprijed i to. Ja sam se toliko borio, a to zna kod se, da ovaj posao bude priznat, poštovan i plaćen. I to on zna najbolje. Znači, ja sam uvek stajao za to da ovaj posao treba da se ceni. Da ne bude da se poredimo sad ja i ti, niti da se poredimo ti i ja. Znači, ja šta radim, radim ako sam dobar, to treba se platiti. Isto tako kao i ti. A ne da bude, pa naš, on ima ovoliko, on ima neko drugo zanimanje u diskoteci. Ja kad sam radio kao DJ dole, to je bilo, pa ne možeš imati ko konobar, ne možeš imati ko šanker, ne možeš imati ko mene. Pa brate, ja radim muziku. Mislim, to je poseban neki segment te noći. To je tako tad bilo vreme. Sad je došlo vreme gde se DJ-evi zovu po klubovima, gde
to priznato, da ljudi vole da dovedu dobrog i da plate i da te opet zovnu i publika voli da izađe zbog tebe u grad. To je bar ono kako ja doživljam, kako ja radim. Koliko ću se ja još time baviti, ne znam. To ne mogu da u ovom momentu odgovorim, ali mislim, ne vidim da ću uskoro da prekinem, zato što mi to stvarno dobro ide i zato što volim taj posao. Ako bi sad rekao u procentima, ja i dalje sam sigurno 70% u tome što volim, a 30% zbog novca, iako ja živim samo od tog posla, ali ja kad dođem, kad napravim atmosferu, pa ga smanjim, kad oni počnu da pevaju mene, to i dalje nosi. Ja to volim iznad svega. Imam pritom ženu koja je izuzetno razumna, koja kapira to kao moj posao i ja to izuzetno profesionalno i odgovorno nosim i sve svoje uloge koje sam dobio kao otac, da ja jednostavno imam tu sreću da imam tu podršku iz porodice, jer neko možda ne bi imao. Pogotovo što ja nekad odem putu. Ali opet ja volim da kažem da često neko ko radi u firmi, neko je 5 dana u nedelji, manje viđa decu nego ja ko odem na 2 dana. I sad neka bude leti kad se spoji više noći. U letu sam imao u julu 18 ili 19 nastupa, u avgustu 17. To je bilo baš puno ovo leto. Sabrao sam prošle godine 141 nastup za 2023. To je baš puno. Jasno. A sad kad reče taj moment, ili imate vi ono socijalno staž? Ne, ništa. Što se toga tiče, ništa. Možeš ti da platiš sam sebi, aha, da imaš. Aha. Ja do sada nisam ništa to u tom smeru radio, ali imam plan. Jasno. Standardno pitanje, mada si, pretpostavljam, donekle si već odgovorio, pretpostavljam šta ćeš reći, najveće dostignuće u životu? Najveće dostignuće u životu, iskreno, moje je moja porodica, moja deca i žena sa kojom imam taj odnos, da sam ponosan na sve to, i za mene je porodica suština opstanka i postojanja čoveka i naroda i svega. Ja najviše uživam u vremenu koje provodim sa decom i trudim se da od njih napravim ljude, da ih lepo vaspitam, izvede na pravi put, da se družimo, da se šalimo, da imamo neka naša zajednička interesovanja. To mi je neki, da kažeš, moj najveći životni uspeh je to, i stvarno hvala Bogu na tome. To mogu da kažem. I njima hvala što me razumeju, i taj neki moj posao koji u nekim momentima nije kako bi moja majka rekla, ona me stalno kritikuje, što ne ideš tamo da radiš u nekoj fabrici, radiš tu ko budala noćnjačiš, ta izraz, ja mislim da samo ona govori. Kako? Noćnjačiš, noćima provodiš, znaš, ona, ja njoj uvijek znaš, taj posao, ti moraš da budeš odgovoran, ne da ideš da putuješ, znaš, pozdravim nju ovim prilikom, a ona je uvijek moj najveći kritičar, njoj uvijek to nešto smeta, ne odgovara, ali generalno to je moj najveći uspjeh. A što se tiče posla, mnogo, mnogo rekordni broj tih nastupa, noći gdje su ljudi bili prezadovoljni, gdje sam ja pokazao se i dokazao kao čovjek i kao izvođač, nisam imao nikad neke incidente, ovako da kažeš, i taj dolazak gdje sam radio na balkonu je za mene poslovno moj najveći uspjeh, na što sam ja ponosan najviše, eto što se tiče toga. A veliki brat, mogu da kažem da sam i da taj deo također ponosan, ali je reality bio neki moment zbog ovoga svega što sad dešava, da je malo lako te da zapitaš da li pomenuti da si bio u realityu, ali ja ću sa ponosom da kažem da se ja tu fino ponašao i da sam i na taj svoj deo, taj deo svog života također izuzetno ponosan. Jasno. Vladimire, hvala ti. Izdržali smo jednog Užičanina 3 sata. Menjem kao vodenica. A vidi, mislim, vama hvala na pozivu. Emisija vam je odlična. Drago mi je ako vam ovaj razgovor sa mnom bude bio gledan i zanimljiv. Ne mogu sad, imam utisak. Prirodno smo pričali ovako kako smo se otprilike govorili. I drago mi je da ste me pozvali. Želim vam puno uspjeha u budućnosti na svim poljima. Hvala ti. Bože zdravlja nekad
Na balkonu da budemo zajedno, možda ja, možda me neko zove, neko voditelj. Vidi, trebao bi vidi tamo šušnine tamo. Izuzeta zamjerka na voditelje, s mnogo malo emocije. Znači imao sam situaciju da mi jedan voditelj tamo rekao, brate, naš Okić mi pomogao večeras ti kao ovdje, kao MC, znaš, pošto sam ja dodavao, jer ja... Jasno. I mora da ide ja, znaš, to. Ali ti bi to sigurno, još sam i kačketom tvojim kad si tamo na onim trojkama, sećam se, zapamtio sam ti, imaš ti taj to. Draft varijant. Jeste. Snašao bi se nekako. Sigurno. S tobom bi sigurno. Mi sigurno. Pa dobro, mi se tu pomažemo jedni druge i te fore Užičane, Zlatibora, za mene je to sve jedno te isto, pa nek se ljuti kako hoće. Znaš kako, za mene isto. To, te su fore, postoje ovdje dok smo ovdje u lokalu, to postoji, a neđe tamo kad smo sami, onda smo nikad brat, bliži. Brate, tako ne, da, ja volim, meni je to isto, ja se ovdje osjećam uvijek kao svoj, nekad ću se ja tu vratiti, Bože zdravlja, ali obožavam. Pa i lepo smo te prihvatili, eto. Da, nema mislim što. Da te Zlatibor ovaj... Jeste, uvijek. I ja sam tu muzički znak, kod se bilo je tu noći nezaboravni. Eto, taman prilika nekom prilikom drugom da se ispriča još. Može. Šta smo sad propustili? Tako je, ništa, vidimo se na... propustili, Boga mi, 3 sata. Idemo sad na piće negdje. Vidimo se na Bini, svakako. Vidimo se, sve tako. Najbolje. Zlatiborski podcast i pozdrav vašim svim gledalcima.